Ćao svima i dobrodošli u San Fran. Ako ste čuli Vanju kako se dogovaramo iza kulisa, dobrodošli u najnovije izdanje 99 yardi i broj 115. Posvećeno čemu? Analizi poslednje utakmice Super Wild Card vikenda ove sezone 2022-23. Ukoliko gledate ovo daleko i bliskoj budućnosti, da znate koja je godina, koja je sezona. Standardna ekipa je sa vama i naravno pričat ćemo o Youthful 8, da ne kažemo Hateful 8. Imali smo hate prošlog puta, ajde da sada bude dan mladosti, ali tu je veličanstvena četvorka, naravno gospodin Vanja Milićević, to nisu Vanja Milićević, to nije Vanja Milićević, ali idemo nazad. Pričamo o mladićima. O mladićima, da, Srki je krenuo od mladića, gospodin Jimmy Sandu i gospodin Miksa i gospodin Vanja Milićević sa desne strane, iz moje perspektive ako gledam ovako. Šalim se, direktno preko puta mene, ali njega još niste videli u kadru, jer Srki je rešio da bojkotuje prelazak na tu kameru. Da, Vanja, čekaj. Rekao si posljednju utakmicu Super Wild Card vikenda, a možda i nije samo ta posljednja utakmica. Odmah možda ćemo žestoko da ne, krenemo. Moramo, e, čekaj, pre toga. Pričamo o mladićima, mislim. Pa to, pošaljemo par poruka. Prva poruka je, mazite se, pazite se, naravno. Druga poruka je, udarite like, samo zato što ste ovde sa nama. Ajmo do 99 lajkova, dok me Miksa gleda, mu su jedan blagi osmeh ispod oka. Da otvorim svoj akant. Da. A naravno, kada je reč o gospodi koji su tu, gospodin navija za Denver Nuggets-e, mi navijamo za 99 yardi, ali ima badge. Međutim, gde ti dukserica, Vanja? Oteli smo tri dukse. Koliko imamo? Tri sad? Da, trenutno su tri u studiju. Gde onaj ogromni zeleni? Zeleni je, ali to je Lab 76. Jel, nije nam stigao 99 da. Yardi. Ja sam danas rekao, dajte sve boje dok ne stigne cijela pošiljka i samo se izmešalo svi mogući brendovi, ne kažemo robne marke. A naše pitanje nagradno je, gde je vaš duks? Ja znam, u shop.infinitylighthouse.com, tako da znam. Biće. A, reci. Šta, biće ili već jeste? Ne, već jeste. U ponedeljak stižu isporuka u magazin i onda kreće slanje, da. Na digitalno već je dostupno na sajtu. Zašto mi uvek tako jeste, pa ljudi, kako jeste kad nije? Ne, prvo jeste, sad jeste. Prvo smo stavili neko, nadam se, čekaj. Ajde, čekaj, da proverim da ne bude, stani. Biće do kraja emisije, ako nije još uvek. Eto. Znaš onu priču o dečku koji je i vikao Vuk. Vuk, da. Ja vičem, au, Vukovi, Super Bowl party, ne zaboravite, kada da bude veče Super Bowla, Dogma vas poziva zajedno sa Vukovima, zajedno sa 99 yardi. I a već kad opa, nas poziva... Kad smo već tu, znate ko se sekuje večeras? Da, pa nisam došao u kolima i onda gospodin mogu da se Jimmy sekuje. Jimmy Sunday da, se sekuje. A, dobro. To su... Misliš da više neće moći, ne razumijem šta. Ne, nego kao, kako sekovati čoveka? Nešto novo, smo nešto razradili i bacili u djeta. Okej. Malo sam časkao. Dobro, lepo. Treba nam tabla prava. E, vidi, i, na sajmu knjiga sam zapravo pokupio kontakte čak i za to, tako da će i to stići, i, crtanje, pisanje i sve ostalo. Imamo problem sa sinkom, reši... Dallas i ovi. E, pa dobro, ajde, možemo u thumbnailu. Da, šta da smo rekli? Prva stvar, ajmo thumbnail, da vam pokažemo thumbnail. Ajmo da, to, da krenemo. Youthful 8. Nije dugo stajao. Youthful 4. E, on samo jedno pitanje. Da. Pusti thumbnail pa da pitam. Ako se dobro sećam kad sam vidio. Dobro. Da. Zašto Philly New York, zašto su cure? Oh. A? Za radnopravnost, ne znam. Ne znam, ja mislim možda da je možda su samo ipak momci s dugom kosom. Da, da. Čekaj, ovaj mali pogledica, koji je on rod? Mislim. Ne, pa on a? Vidi se da je dečak. Javata, pa, da, je po... da, nema gornji polo deo da pokrije gore, da, da, da. Ali zato... Da, dobro, nema Eagle, veze. Eagle i... Evo ja se ne ljutim. Vidi, pa možda... Pa dobro, ali nema razloga da se ljutim. Pozdrav svim devojkama koji su sa nama večeras u streamu. Udrite like, zato što mi poštujemo i tu priču. Razumeš, to je pera ima dubinu koju mi ne posjedujemo. Ili je to možda radio da, posle onog četvrtog dubina, seka. Dubina seka. Dubina seka, da. Inače, sa leve strave, pretpostavljam su Buffalo Billsi, 49ers i očigledno je stavio 49ers. Brock Purdy najopasniji na ovoj slici, a? A, reći, svojim brkovima. Ja mislim da Purdy ne može da ima ovolike brkove, ali... Cev. Nije to pišao i to je top ovo što je uperio. Mada kakav je napad San Francisco i odbrana, on ima top u rukama. Zatim Eagles i ne znam zašto ste vi pa dobro, mi smo lepa ekipa. Da, o, tako lepo je, za vidjeti. Je, tako je, tako je. Ajde lepo vidjeti nas u playoff. Jeste. Već ne ide danas po tamo. Vidi, Jaguarsi na kolenima, ne znam sad koja je tu poruka, ali tu su i Bengalsi. Zatim, ko je šerif, ne razumijem. Koga predstavlja šerif?
Cowboy. Cowboy. On je pravi Cowboy. Onda imamo kip slobode i za kraj zbunjen sam sada. Poglavicu. Po Chiefs, ja, dobro. To. Jesmo sad namislili sink. Sad ne znam pojma, da, yeah. Da, Vanji mikrofon nije radio, ne znam da li sad radi. Ma, Vanji mikrofon nije radio. A ne, ne priča Vanja ništa. Ga, gasiš mu mikrofon. Pametno svako. Dakle, koju poruku pokušaš da nam pošališ večeras. Ali, činjenica je da smo... Koju poruku poslati kome? Koju posluku porati? Dobro, ajde da kažemo da smo to rešili. Rešili Čuli smo vaše kritike, namestili smo. Da. Hvala ljudi. Just like that. Možemo početi. E čas može da počne tako. Samo da se izbistrimo. I ja, zumirano smo. A? Da budemo malo... Drugi krug. Dobro. Nema veze, ne može lepše od ovoga. Ne, Srki, ne. Znamo šta radimo, šta ti je. Ovdje iskusna ekipa. Prošao je neki oblak. Ajmo. Oblak zvani Duks. Ajde krenemo mi sa analizom. 31-14 Cowboysi su deklasirali Buccaneerse u svakom smislu te reči. Apsolutno. Da. E, nije moralo da bude tako, ali bukvalno jedan potez na početku utakmice rešio da bude tako. Znači, da kažemo, po dva napada katastrofa s obe strane, dobre odbrane u prva dva drajva, četiri panta i onda touchdown Dallas, vrhunski drajv. Nakon toga vrhunski drajv Tampe. Znači, stvarno su se prošetali, stigli do gol pokušaja i onda jako naivan interception nakon pump fake-a, ali to se često dešava kad nije, da kažemo, razigran playbook, kada se ne znaju dobro u akcije, kada imamo taj moment improvizacije. A vidimo od Tampe šta smo videli ove godine, dve utakmice sa 30 plus poena, znači konstantno je kada propadne tipa slant, onda hvatač mora da improvizuje. Sada li će onda improvizuje preko terena ili će da se vrati nazad u korner, to je na njemu, da li će Brady to da vidi jer mu frka od slabe ofanzivne linije. I oni konstantno improvizuju. Godwin improvizuje, Cage improvizuje, Evans je uglavnom s polja, pa kod njega je vrlo prosto, ili staje ili ide gore. Tako da ovo je bila jedna situacija da je Brady video da će hvatač nastaviti preko terena, on se zaustavio i pivotirao, bacio loptu koja... Znaš šta, ta lopta se baca preko, u out, preko end zone. On je međutim želeo da baci loptu tako na granici da neko može da ju uhvati, pa mogu defensivni bekovi Dallas Cowboysa. I tu je po meni već bilo gotovo. To je bio taj trenutak kada je Dallas imao sledeći napad, kada su opet rešili dobro i, znaš šta, to je bio moment kada su i Bucksi opet imali dobar napad i posljednji moment možda. Četvrti za dva na pola terena. Da. U toj situaciji kada tvoja odbrana u dva drajva primi dva touchdowna, nema, brate, punt. Jer, mislim, ako su već oni u tolikom naletu da dva drajva reše, da Dak ne promašuje ništa, da odbrana ne može bukvalno ništa da zaustavi, onda ne, isto ti je da li će krenu s pola ili će da krenu sa 30-20 yard do svoje zone. Mislim, manje više oni će se povezati i naći rešenje. Čini mi se da Bols baš nije smeo. I to što nije smeo, po meni je rešilo ovde utakmicu. Posljedna razlike, poslije kad je bilo to smo već svi videli, bukvalno smo samo čekali da se utakmica završi, da. Jer jednostavno niti Tampa ima taj napad, niti Leftwich ima te akcije, mislim dobio čovjek otkaz, ali to smo pričali još prošle godine. I na početku ove godine, znači bukvalno za svakog ofanzivnog koordinatora za kog sam pomislio da treba dobio otkaz, svi su dobili otkaz. Da, i potpuno opravdano, ko što kažeš. Mislim, nije funkcionisalo ni prošle godine. Po meni to moralo se menjati na kraju godine. Nije bilo napretka u odnosu na sezonu pre. Ništa. Ove godine takođe nema napretka. Brady, bili smo 66 pokušaja dodavanja. To je, mislim, presmešno. Zaista. To pritom Dallas nije neka odbrana protiv trčaja. Tako da je moglo to da se napadne. Znaš, nego brzo im je utakmica ispala iz ruku zbog te jedne izgubljene lopte, da. I nakon toga to što nisu smeli da idu na četvrti. Moraš da ideš, znaš kakva ti je ekipa. Znaš, mora budeš svestan svojih mana, svojih prednosti. Znači, ti si ekipa koja ne može da stigne veliki deficit. Ti si ekipa koja kad uđe defanzivno u dobar ritam, u dobrom si ritmu, kad uđeš loš ritam, u katastrofa si ritmu. I ofanzivno isto za tamo. Da. Tako da su morali nekako na silu to da probaju da poguraju. Mislim, rezultat bi verovatno bio isti. Ali bar ne bi pričali o tome šta bi bilo kad bi bilo. I ne bi bilo nula u prvom polovremenu. Da su uzeli tu prvi down, vrlo verovatno, jer su već prethodni napad imali 80 yarde, 14 akcija, trošili vreme, samo je bio interception, verovatno bi tu dali neke poene. Imali su dobar nalet, bilo je tu samo pouzdanje. Posle tačno si vidio ovako. Glave klonule, znaš, ekipa demoralisana, čekaju se neke akcije, bilo je tu par situacija, tipa da je Evans uhvatio onaj fade, to u samom finišu utakmice, tu bi se nekako spustili na dva, pa onda on se i kick, znaš, ono, možda bi bilo drama, neko ludilo. Drama, frka, da. Nešto. Znaš šta, da, Cowboysi su ozbiljni čokeri, mnogo puta su oni sebi dozvolili da izgube. Ovo je prva pobjeda
na gostovanjima posle pš, i hahaj. Posle saznaćemo koliko. Da. Vanja se zacrvene. A, parkica je bila malo. Znaš kako, nisi bio prošli put tu. Srki je prošli put krenuo jako samo da ti kažem, i ode jedan. Samo oštru igramo. Pull out game mi je vrhunski. Jel'a? Nice. Ok, ok. To je youthful late. Da, ali je li ovo nešto novo od Tampe, iskra? Ne, ovo je već viđeno. Uspjeh je playoff, mislim. To je to. Mislim, nije ni to uspjeh, da budemo iskreni, pošto je divizija raspad i ova divizija kogoda je ušao u playoff bi ovako završio. Mislim, to je kao, ono, ne znam, sećam se Istoka pre par sezona i NFC Istok koji je bio očajan. Kad je Washington ušao. Da, kad je Washington ušao sa negativnim skorom. Jel, oni su odigrali tu tekmu dobro. Baš protiv da, Tampe. Protiv Tampe, da. Jest, i ovde je bilo moguće, znaš, jer Tampa ove godine igra na dva načina. Ili dobre katastrofa, da, ali bukvalno, ili su tu. Ili, ono, kad nisu, baš nisu. Znači, ili ih neko pregazi, ili su tu i daju dobro tekmu. Ja sam nekako verovao da će više Dallas do čovke. Nisam očekio savršenu partiju Prescotta. Jer Prescott ovako nikad nije igrao, po mom mišljenju. Uvažujem. Omo, najbolji meč. Da. Sam da. To najavio prošle nedelje. Ja, ne, bravo. Ali znaš šta, malo ih je. I onda ja baš malo. Ne verujem u njega, jer kad god je bilo bitno, osim protiv File, kada je dala ubedljivo prvi na tabeli, a Fila katastrofa, on nije imao ovakve tekme. Znači ja znam da imao dve, tri ovakve protiv File kad se Fila raspadala, i onda on izađe i ono izdominira. I onda prva tekma u play-offu kad je važno, ništa. Sad je zamenio role. Poslednji meč u sezoni odigrao grozno, katastrofa. I sad kad je bilo važno, napokon je sazirao. Iskreno, on je igrao mnogo utakmica loše ove sezone. Znaš, bojim se da je samo Tampa, ono, kanta koja je naletela, a on je imao mnogo džubreta. Da, i onda, meni to i onda tako samo da uspeo da ubaci sve. Da. I povrst svega, poraz prvoj utakmici ove sezone, prošle godine NFL kickoff su takođe bili Cowboys i Buccaneers. I, ja mislim, to je bio odličan, veš. To je bio poslednji drive Brady-a izvuku na kraju. Prvo kolo ove godine, Tampa je to rešila upečatljivim rezultatom. Možda nije bila impresivna utakmica, rešili relativno lako i ja sam sumnjao u Cowboys iskreno. Tad da je Brady još bio oženjen. Nije. Da, nije. Ha? Ta su davno, nije, ta su već pokrenuli papiri za razlog. Da, nije bio. Prsten je bio tu. Da. Gde je pečat? Ne, ali, mislim, ovo je samo, mislim, ovo smo svi znali. Ono, okay, bilo je dvojica koji nisu znali. Čini, da, ja nisam, ja sam šaj, to je više bilo proći. Vera nego što je bilo. Zapravo, ja razumeš što da kažeš, ja sam se dvomio tu, jer Dallas ume da čovkuje. Da. Jedino što mi je bilo u glavi, ako se bude lomilo na poslednjem drive-u, dobit će ih Tampa. Nije došlo do toga. Nije došlo do toga, upravo tako. Dallas je tu iskontrolisao ono, ceo meč i odličan meč i ofanzivno i defanzivno. Micah Parsons je bio svuda, gde god je trebalo da bude. I bili su onako fokusirani, to se videlo. Onaj je moment kad je Parsons, da li je seko ili udario, Brady, nisam siguran, sada vraća se. Mislim da je udario tada. Da, vraća se ka svojoj odbrani, pošto je duboko bio u backfieldu Tampa Bay-a i kao ofanzivna linija već se formirala tu Jensen ili Jensen, kako već, stoji sa kao Parsons ide i ovaj ga odguruje, kao ne možeš kroz nas, znaš. I sad Parsons, vrlo zrela reakcija, samo je on digao ruke za obišu i nastavio dalje da igra futbol. Nije ga zanimala provokacija. Zanimalo ga je da pobedi. Dobro, bavili su se to utakmicom. Ajde da prođemo dalje. Ajmo da završimo posao, ne da se bavimo ko je ovde. Dobro, on je malo bleju hadlu čuje. Jeste. Neku akciju. Da, se sve je. Zadrži. Mi dobio kaznu za to. Ali jeste? Yes. Da. Možda novčano? Ne. Letala kazna, ali dobro. Zašto sam birao Dallas? Dallas je odigrao više dobrih tekmi ove sezone nego Tampa. Jeste, da. To je, pa, bukvalno je toliko prosto da i Tampa odigrao jedan vrhunski meč protiv Karoline, protiv Dallas odigrao dobro, ovo ostalo je bilo, boga pitaj. Stoji. Znaš kako je to gledam? Playoff je. I ne samo zbog Brady, već generalno. Playoff je, igraš kod kuće, to ti je poslednja utakmica da nešto uradiš, a ne mora da bude kraj puta. Ako pobediš, stvarno, ko zna što može da ti se otvori. Playoff je uvek zanimljiv. Ne kažem da bi dobili San Francisco, to mi djelo i kao nemoguće misli za jedne i za druge, ali opet, znaš, veruješ valjda u nešto. Pa da, ali koliko puta... Malo nam je ovo poremetilo našu wild card sliku, ali mislim i dalje su svi matchupovi tu za ono što smo mislili manje više i sve naše ekipe koje smo projektovali da će biti u finalu konferencije, verovatno će biti u finalu konferencije. Znači, dobro, vidjet ćemo. Ima par ekipa koje su onako, znaš, razlika, ali moram da uzmem ovo u obzir. Tampa nije igrala s ozbiljnom ekipom ove godine da je bilo relevantno. Mislim, Cowboysi nisu igrali s ozbiljnim ekipama. S Filom su igrali sa rezervnim kvotrbekom ovu posljednju kad su dobili. Znači, nisu dobijali ozbiljne ekipe ove godine.
ajde, u njihovoj diviziji. To je jedino što može da kažeš ozbiljno. Ko dobro, Minnesota? Dobro, 3 od 4 ekipa u diviziji. Dobro, dobro, odvojili su i Minnesota, mislim. Playoff da. Team. Minnesota nikog isto nije dobio. Bilo je samo pitanje, znaš, kad će se sapletu na prvoj pravoj preprici. A sad idu na najgoreg mogućeg protivnika. Mislim, Dallasu baš naleži ovo što rade. Dobro, to ćemo pričati, ali ni Tampa nije ozbiljan protivnik. Nije. I stvarno nisam pomislio nikakav... To. Ovo naš kao wow, kao... Bao mi je zašto Prescott nije grešio i bio siguran u sebi. Dobro, to jeste. To mi je wow. Napad je delovao posle prva dva drajva odlično. Da jeste, ali... Gledaj, on je odigrao bez greške. Za nekog ima 15 interceptiona u koliko? 12 utakmica? 12. Odigrao je vrh, bre. To kao Stefos prošle godine. Njegova najbolja utakmica, jer mesto gde se igra, situacija u kojoj se igra posle svih problema. Ali, aj sad podučemo crtu i ono kao, ovo ti je najbolja utakmica protiv protivnika koji, ono, okej, okay, jedinu težinu koju mogu staviti na tas je playoff. I nije čokova. I gostujući teren. I gostujući teren. Ali, opet, ono, znaš, ideš da gostuješ kod... Ne, postoje neke ekipe koje imaju identitet da kroz gostujući teren odu do kraja. Dallas nije ta ekipa. To se razumemo. Znači, prvo, to se stvarno retko dešava. Ja nisam verovao ni ovo da će desilo se tipa Giantsima, Ravensima, ali to stvarno moraju da... To moraju budu ekipe koje imaju neki identitet. Na. Dallas nema taj identitet. Znači, oni bi možda mogli, bi mogli kroz AT&T stadion da idu do kraja. Ovaj scenarij, kako god, mislim, čekaju sve utakmice na gostovanju. Pritom, pogled u istoriju ovoj kratkoj, kako igraju protiv 49ers. Poslednjih dve, tri teoriji godine. Ne bi, a tako? Ukoliko oni dobiju 49ers i Giants i dobiju Filu, Dallas dobro, i Giants igraju u Dallasu. Realno. Nije nerealno. Ne, ne, nerealno. Ako Manchester šta? Pa, pobogledajte se tu i normalno. Pa ne, ja samo kažem, znaš, postoji taj scenarij. Da. Postoji, naravno. To je jedan od scenarija. Mi moramo da mogućnost, koliko god se smijeo trenutno, ali moramo to da... To je jedan od, koliko, 4 scenarija, tako sad računam kao Dr. Strange. Vidi, tvoje formule ne koristimo trenutno. Ovo je bilo brzinski, znači nemam Excel, tako da ako nije 4, izvinjam se. Jeste, ali eto, čekali smo još ovu utakmicu da znamo zapravo kako izgleda konačno ukrštanje. Znali smo da će pobednik igrati svakako sa 49ersima u San Francisco. Dobili smo odgovor. Nažalost, nema mnogo toga, lepo si rekao, sve, gotovo sve da se završilo na samom početku. Samo utakmica i to što kažeš, Evans na kraju, taj moment, iako je baš bio veliki zaostatak, pa da bude drame. Pa, znaš šta, ne bi mogao da otpišem. Jasno. Bilo bi zanimljivo, jer je bio nalet, znaš, imali su timeoute, to isto bilo vrlo važno, onside kick je prošao. Jeste. Nije nemoguće. Mislim, gledali smo lude stvari, tako sam isto Seattle i Green Bay. Bilo je dva posljeda razlike, oni Dadoš je touchdown pretvaranje za dva, onside kick uzeša loptu, produžetak, bam, post touchdown, odošao Super Bowl. I to protiv Mike McCarthy. Ja razumem, nije nemoguće. I to protiv čoveka moguć. Koji vodi Dallas Cowboys trenutno. Čovjek jednom, dešava se jednom mislim, mu. Mislim, znaš, a Packers i Cowboys u posljednjih 20 godina, mislim, aj nije 20, vidite. Packers i desetak, ali mislim, jesu čovkeri. Ponovo Packers na tapetu. Ni krivi, ni dušni. Ne slušam. Ključe sluške. Ali dobro, završen je Super Wild Card Birtim, bio završen utorak zapravo. I evo nas na pragu divizijone runde. Da, i mislim da sad treba da se pozabavimo tim. Ovaj meč, stvarno, mislim da ne bi trebalo više da trošimo. Baš je teško analizirati dalje. Zaista si ga sumirao vrlo efektivno. Šta misliš? Ovo? Tampo i Dallas. Pa ne moram, to. Mislim, gledaj, evo možemo pričamo o nekoliko stvari. Stručni štab. To treba pomenuti. Jer Dallas ide dalje. Pa, Tampe? Da. Promenjen skoro, samo je Bols ostao manje više. Ostao je Bols, ali treba Bols da ostane. Pa ne znam, mislim da će ostati. Ko je trebalo da ide? Ušao u play-off sa negativnim skorom, u svojoj istoriji nije nešto bio opasan trener. I kao, poštuju ga igrači, pitanje je koliko će tu igrača ostati za sledeću sezonu. Da li Brady, ako ostaje da igra futbol, da li će ostati u Tampi? Ali ima dobru konekciju. Znaš šta je problem sa hvatačima? To je njemu nema, sa Evansom nema, realno. Ma kako nema? Nema. 1000 yardi imaju. Na zašto nema? Ok, ima 1000 yardi Evans, ali u važnim utakmicama, znaš, ono, dosta lopti, on baci na zadnje rame, ovaj ne očekuje, on baci ispred kad ovaj, znaš. S kojim spoljašnjim hvatačima je Brady imao konekciju osim Randy Amosa? Evo, jednog na broj. A nije ni imao hvatač u karijeri. Gledaj, on jednostavno, sve Brady, jedno, Bradyevi kvaliteti nisu to. Istina, ali Brady je uvek bio poznat kao hvatač koji razigrava sve. I u pravu si, Brady jeste inside out. A ko je najbolji ko njega uvek? Pa, tight end, Gronk. Ko ove godine ima najviše hvatanje prošle? Godwin, jel? Godwin. Da. I to, ne nisam znao. I to mnogo više. Da, ima više. Da, znaš šta mu fali? Više po hvatanju. Falimo taj ten. Ali,
Dobro, koga ćemo dovesti, znaš? Gadvin je slot. Kako će Tampa da zadrži Toma? Kog taj tenda će da mu dovede? Evo, gledaj, prva stvar. Ofenzivni koordinator mora Tom da ga bira takođe. I da dobro, sudeluje, ovaj je otišao, da. Da, da, i da sudeluje u izboru playbooka, načina na koji će oni da koncipiraju svoj playbook. To mora Tom da učestvuje u tome, da bi ostao. Moje mišljenje. I online. To su dve stvari koje su Bradyu potrebne, čak i, sa slabim hvatačima i tight endovima. Šta je njemu najbitnije? Protekcija. Je imao na ovoj utakmici? Nije. Cela sezona je frka, ozbiljna, mnogo su povređeni, pa od sada šta, Jensen nije ni igrao, ovo je prva utakmica da, igrao ove sezone. Igrao je sa trećim centrom, menjali su garda, pa su bili povređeni i levi i desni tackle, pa, znaš, ono, Brady je nepokretan, on manevriše u džepu, ali ne može izađi iz džepu. Da, da. On čim vidi pritisak i kad krene s polja, on legne dole ili baci loptu bez veze. To znaš da mu je limit. Znači, treba mu ofenzivna linija San Francisco, u principu, da bi on bio uspešan. Jer New England kad je osvajao, šta su imali? Dobro trčanje, ofenzivnu liniju i Brady imao dovoljno vremena da skenira to u slot. Tampa pa to ne može da uradi jedne off-sezone, to je moje mišljenje. Njima treba ofenzivna linija da ozdravi pre svega. Pa da? Isto je ofenzivna linija od prethodne dve godine. Malte ne, sem Alex Kappa što je otišao. Kappa i penzionisao se ovaj drugi guard. Da. Zaboravio sam, ali okej. Okay. Jensen se vraća, Braden Smith i Virus. Da, se Jensen vraća sledeće godine. Vraća? Vraća. Bilo je pričati da bi se penzionisao nakon prošle. Pa je ostao. Pa, igra ako Brady bude ostao, on će ostati. To je 100%. Njih, naša i ofenzivna linija žele da igra sa Bradyom, ne žele da idu u rebuild, jer sa Bradyom ima šansu opet. Neće. Jer čitava divizija ima u rebuildu. Pri i Saints, gledaj. I to u nejasnom rebuildu. Pritom imamo dve ekipe sa ono, dva nova trenera i Atlanta ima, mislim, dve godine trenera. Tako da, i novo quarterback. Da. Cela divizija je takva da, znaš, ako imaš ćete da ostajete, to je to. Da, cela divizija je novi trener i novi quarterback. Cela divizija. A slušaj, Chris Boniol. Dakle, čovjek zadužen za specialist coach. Dakle, ćao. Wide receivers coach, trener, dakle, Kevin Garver, otišao. Offensive quality control coach. Dakle, trener zadužen za kontrolu kvaliteta napada. Jeff Castle, ćao. Dobro, to je sporedna funkcija. To su većina, ali slušao, osim specialist. Asistent trenera defensivne linije, Lori Locust, ćao. Trener running backova, Todd McNair, ćao. Dobre, ko se penzionisao? Clyde Christensen, trener quarterbackova, zatim asistent, senior offensive assistant, Rick Christoffel, otišao takođe, i trener za outside linebackera, Bob Sanders, se takođe penzionisao. Da, mnogo ljudi je otišlo. Dakle, bez obzira da li su bitne ili nebitne funkcije, ti sad imaš koliko, 7 trenera. Znaš zašto ja mislim 8. Ti ljudi otišli? Ja mislim da su ti ljudi otišli da se Brady pošalje poruka. Pa, to vidi, je neko je mora da bude žrtveno jagnje. Neko je mora da padne. Ako to nije Brady, ako nije Bolus, koji sledi... Ajde da budemo realni. Svi ti treneri, moramo uzmemo obzir šta su oni radili. U ovom sistemu, u ofenzivnom, trener running backova, si mogu i ti da budeš. Hvala. Na zašto? Zato što si trebao da pozoveš 4 trčanja po utakmici. Verujem, da si to mogu. Dovoljno sam sposoban ceni. Razumeš, za 4 trčanja, razumeš. A dobro, čak ti on ne zove, to samo radi prilove sa running backovima. Da. 4 dana, nedeljno posjetiš po jedno trčanje za jedan, i tamo se spremite. I to je to. Mislim, da se ne lažemo. Jedan od najgorih napada po zemlji ove godine u ligi. Najgore, ne jedan od najgorih. Znači, katastrofa. Bilo je, prva utakmica bila super, Fournette imao 160 yardi i dole. Dosta. Katastrofa. Morao su ga i tad već otpustiti tog trenera, samo sad rekao. Defanzivnih bekova, mislim, u taj sekundari od prošle godine, Kanturina, Rupetina, teško. Taj sekundari Rupa već 3 godine. Stvarno je problem. I pazi, defanzivna linija je vadila priču dok se nije povredio Shaquille Barrett. U momentu kad je on stradao, više nemaju edge rushera, ja baš gledam novoj utakmici. Znaš, ofenzivna linija Dallasa se rotirala, menjali su, oni imaju, procentualno menjaju snapove koje na levom teklu. I onda je Smith malo na teklu, malo na gardu, pa se menja s Petersom, pa ponekad rotiraju malo, igraju se. Bukvalno smo vidio jedan pritisak. Znači, oni imaju dva igrača koji su neupotrebljivi s polja i sav pritisak dolazi iz sredine. Bukvalno Vita Vea i Hicks su imali jedine poteze u backfieldu obaranja za gubitak yardi. Znači, čekao i nema. Znači, jednostavno se ne dešava. Znači, njima to treba pre svega. Tu su izgubili Jasona Pierre-Paula, izgubili Shaquilla Barretta i tu je nastao problem. Onda ni ti linebackeri nisu učinkoviti toliko. Normalno. A da ne pričam kada nema pritiska, kada quarterback ima ceo dan da baci, onda ovaj secondary je izložen samo tako. Drugi treneri, znaš, mora trener quarterbackova, mislim, u principu nepotrebna pozicija kad imaš Bradya. Bukvalno nepotrebna pozicija kad imaš Bradya. Da,
ali nije daleko treba od toga. Treba mu neki savjet, znaš, treba mu savjet u boljem sistemu. Ovaj sistem je bio, znaš, ja sam gledao mnogi utakmice ove sezoni kad sam komentarisao Tampu i ono, nije da kao hoću ga kritikujem sad, Leftić je bio kvotrbek i sve to, ali njegov sistem je mnogo, ono, smešan. Malo iznad koleđ. Ma koji koleđ? Koleđ je srednja ima škola. Ima kreativni koleđ sistem. Na, mnogo je dosadno i mnogo je prosto i mnogo je lako za protivnike da provali. Jel fali Bruce Arians? Čekaj, fali, nije ovako da, izgledao da, sistem prošle godine. Pa znaš šta, ali eto, vidi. Koliko bi se Jackson ili Jaguars izaznuli da su potpisali Leftovića koji je odradio dva vrhunske intervjua s njima, ali oni su izabrali pošto su već failovali. A ne, on je izabrao. On je izabrao da, da ostane. Da, on je izabrao da ostane, da, ali oni, ja mislim da bi, bez obzira na to, izabrali Dagija, zato što je Dagi iskus. Vidi, to je ali znam se da je bio fail Urban Meyer pa Byron Leftwich, znači Lorenz bi se penzionisao. Bukvalno. Zamisliš da bi mi pričali pa, o njemu, da, o tom pare. Konceptu, pa, ne, o napadu, bio, rekli bi dečko je bast, katastrofa potrebe. Pa da. Ne bi baš bio taj nivo, ali vidi pa on ga ti dobro, vidi. Bio bi bio problem. Da, bio bi problem. Bio bi problem. Ali ajde ne idemo u tom smeru. Ja mislim da je ovo sve to, da, otpuštenje, da je to poruka za Bradya. Čistimo. Ej, želimo i dalje nešto želimo da ostaneš, ono, pomozi nam da nađemo ljude koji će da igru naprede i da napravimo sistem u kojem ćeš ti da se osjećaš dobro. Znaš, jer mislim da je to Leftwich i radio. 66 pokušaja dodavanja u play-offu kada ne ide. Mislim, šta radiš? Ova statistika je potpuno besmislena. Sumanu. Cijele sezone se vidi bukvalno... Ne vidim čemu služi. Srki, možeš da nam baciš samo statistiku utakmica. Delo je... Brady je najviše puta bacio ove sezone. Opet. Ali nepotrebno. Pa nema. Nepotrebno. Skroz čemu? Nepotrebno. Čemu? To je potpis, ali hvala vam. Ali, je, znaš, mislim da je negde možda i na početku, to je s nekom trenutku tokom sezona, 66 pokušaja, 35 kompetenja. Nije bio precizan. To je skoro malo više od 50%. Pa to što Miksa kaže, pritisak. Znaš, no, to je jedna stvar. Druga stvar, i opet ono... fali, znaš, bilo je dodavanja i ispuštenih lopti. Znaš, i bilo je forsiranja nekih tih kratkih dodavanja, jer Dallas igra vrlo prostu odbranu. To smo već pričali o tome. Njima je u principu neki cover 2, gde imaju jednog čoveka koji gleda te krosere, koja je Tampa trči sa slotovima. Znači, i taj jedan čovek je obično safety, koji je jako pokretljiv, Wilson koji jako dobro udara i samo se čekalo, znaš, kad će neki kroser, kad će nešto. Ne možeš da baciš sim, jer taj tendovi, nema više Gronka da protrči iza linebackera i da skrene između dva safety-a. Nešto što Brady najviše voli da radi protiv cover 2. Jednom je probao na ovoj utakmici, tačno se videlo da ovaj Otton nije skrenuo ka sredini dovoljno, nego je ostao više u simu kao ovom safety-u po hešu i odmah od toga je odustao, više nijednom nije probao da baci sim. Znamo koliko Brady s Gronkom žive od tih simova. Pa dobro, to si godine i godine igranje zajedno, znaš da će biti uvek. I gledaj, onda očekuješ da će prolaziti ono, s polja nešto. Nadaš se. Oni su tako tačno postavili taktiku kako je on, ne ide proti Tampa. I to je to. Ili su igrali ono men, ili su igrali dvojku i samim tim su ugasili. Inače, Dan Quinn zna da igra proti Brady. Mislim, ova njegova odbrana je napravljena da može da igra proti Brady ako je pritisak dobar. A pritisak je bio vrhunski na ovoj utakmici. Znači, stvarno nije imao čovjek dovoljno vremena za. Ajde sad vidi da ste Brady. Realno. Nastavlja karijeru, ajde da kažem. Zašto bi odlazio iz NFC-a? Zaboravi Tampu i sve. Zašto pa bi išao u AFC da imaš brutalne quarterbackove, mlade na sve strane, da puca na sve strane? Zašto bi napuštao ti NFC generalno? Kad je mnogo lakše put. Ja imam jedno pitanje. Znači, mislim prvo da Brady nije taj mentalitet. Da ne radi te kalkulacije. Mislim da Brady gleda kakav je tim u koji ide. Da li je tim s kockom kome fali kube i da on tu dođe i reši slagalicu. Mislim da on ne gleda, aha, neće tamo, tamo je Mahomes, tamo je ovaj, tamo je onaj. Ali znaš šta, takav tim ne postoji više. Da on može da ode. Ja mislim da ne postoji, mislim. Ne, u svakom timu, ha. A Raidersima fali ofenzivna linija i defenzivna, je tako. Svima fali kome? Nešto. Kome? Raidersima. Svima fali. Pa ne znam, misliš ujedinjenje sa ovim... Ne, sad i Srke ispomenuo Raidersa. Svima fali online. Od svih ovih ekipa za koje smo pričali, da ono, quarterbackovi, klinci je žele neko Washington. Promenu, svima fali onaj. Mo ne. Washingtonu fali struktura, napad, kreativnost. Da. Ron Rivera nema to, mislim. I, on je defensivni trener. Dok on uhvati konekciju sa McLaurinom, ode pola sezona, on ima 4-6. Znaš, kasno je. Ode da, bar ima konekciju sa Godwinom, znači ostaje do Evansa, samo znaš, treba da sačeka da se razvije situacija. Ne mogu da kažem sad, jer ne znam ko su treneri. Ljudi poznajete, sve ljudi tamo u zgradi, znaš, to je promjena grada celog. A ima i slobodu, znaš, pa ima slobodu da bire, a verujem da će GM pitati njega, ej,
Šta misliš, u kom pravcu, znaš, da li ostaješ, ako ostaješ, da li bi to, u kom pravcu možeš da pomogneš. I tak, taj pristup u stvari treba da imaš. Mislim, imam povučen paralelu, slušao sam ovaj izlazni sastanak, pošto je Greg Roman otpušteni, kao sad pregovaraju s Lamarom, ali kao daće mu da on bira takođe, da učestvuje u tome što se bira. I u principu, i treba to da radiš, ako ćeš kvotrbeka da potpišeš, on treba da sudeluje u tome. Mislim, ko... Sad. Ja se ne slažem, a sad ću ti reći zašto, jer mislim da je to odluka glavnog trenera, znaš, da on na intervju sa koordinatorima mora kaže, ono, jedno pitanje je kako ćeš da iskoristiš Lamara Jacksona, na primjer, lopo, jer kako ćeš iskoristiš Toma Brady, znaš, mislim da je to pitanje, a ne sad da Lamar ili bilo ko drugi, za Brady je druga stvar, čovjek je 20 godina tu, ja verujem da će on nakon fudbala ostati u fudbalu, u smislu biti biće na Foxu. Coach ili pa ne znam, može bude i coach nekom trenutku. Ne, pa dobro, to može sad već potpisao. Ali ovaj mislim ima veliko znanje, znaš. Ne kažem da Lamar nema znanje, samo mislim da je još uvijek mlad za te stvari. Ne mislim Lamar, Deshaun Watson pre par sezona i to. Ja vjerujem mi, kada bude došlo vreme, Herberta će pitati. Herbert su već rekli da će pitati. Ja kažem, mislim da je to pogrešna strategija, to je znaš. Modern, Jimmy, ovo novo vreme. Da, evolucija NFL-a. Pa ne znam. Ide se u tom sistemu da, znaš, mora da pitaš quarterbacka, znaš, da li se on osjeća konforno u tom i tom sistemu, a naravno ćeš pitati da ćeš odraditi intervju kako treba. Da li nama prija ili tebi, to je drugo pitanje, ali ako pogledaš, ajmo ovako, ja mislim da je velika promjena došla zapravo time što su pare počele da stižu u college football. Ti ljudi su drugačiji već kad stignu NFL-u, o tome smo diskutovali, znaš, to nisu više momci. To je stiglo, to je poslednje dve godine. Ne, ali to su promjene društvenog karaktera. Pa, znam, ali ne utiče na ove quarterbacka. Utiče, zato što se menja način na koji, šta misliš da je Lamaru sve jedno kad dođe klinac koji kaže, vidi, ja sam u kinti već sada, neka ne govorim o parama, govorim ti o odnosima moći, jer menja se sve unazad, ka klincima ide, ka sve mlađim igračima. To ti je Kobe doživeo. Kobe kad je stigao NBA, on je bio jedan od retkih tinejdžera. Sad je to manje više normalna stvar da sve mlađi i mlađi igraju. Znaš šta hoću da kažem? To je moje mišljenje samo, pazi, ja nemam dokaze za to. Ali mišljenje sam da se odnos prema igračima značajno promenio. Znaš, ti sada nemaš te situacije ko ranije. Naravno se promenio, babysituju ih. Babysituju ih, tako činjenica. Je. I nema rezultata. I dalje prsteni osvajaju najmatoriji. Možda je ovo pokušaj, ali možda je ovo pokušaj upravo to. Ajde da sada te uključimo i na taj način da ima da će da upali. Jer vidi, Jimmy, to je istraživanje. Ako ne upali, ideš nazad. Mislim, to nikad nije bilo. Ono, ajde, pričamo o korporaciji. Sad, kao CEO pita, ja što misliš da ti ovo bude menadžer? Šta misliš, kako bi se ti uklopio? To ne ide. Ne, okej, okay, vidi. Pritom korporacija i ceo sistem uređenja kompanije dolazi iz Amerike. Znaš. Ja ne znam, mislim da je to više zamazivanje očiju sa tim pričama kao tebe ćemo da pitamo vama u glavi kao platit ćemo te manje pet milki godišnje. Da smo se pitali kao dobio si na značaj. Nisam ja siguran više koliko procentualno taj njihov iskaz ili odabir ima značaja zapravo. Znaš šta, može neko da te neko pita, da ti kao sudeluješ u tome. Oni izabrali nekoga. Osim za Brady-a, sumnjam da to ima neku isto, veliku težinu. Pa, Brady, Rodgers, znaš, ti neki igrači. Ovo je više konstatacija vremena koje trenutno vladaju. Da li će se stvari promeniti unazad? Ko zna? Vidi, sada quarterbacka ne smiješ da pipneš manje više. Promenilo se mnogo toga. Na kraju ću se naljutiti u sve utakmice. Da, neću igrati. Ja sam ono, dete daj, malo i neću kući, prekinite utakmicu. Dajte mi sve lopte. Vidi, ajmo mi idemo. Koliko priče oko ekipe koja je izgubila. Nije samo ekipa koja pa, izgubila. Pa, odjavljujemo ih iz play-off. Ih tako odjavljujemo. Drugo pitanje, da li je... Pričali smo svim ekipama prošle nedelje i šta dalje. Tako i da li je Brady... Mislim, imamo četiri utakmice. Da najavimo. Valjda ćemo u tri sata spakovati. Ajmo krenemo s prvom. Prvo da se zahvalimo Vladanu Miladinoviću. Donirao je čovjek 500 dinara još kad smo počeli s ovom pričom. Vladane! Hvala, Vladane. I Aleksandar Niškanović kaže 2 evra 49 euro centi. Tebe 12. Gronk to Raiders. Veliki pozdrav za ekipu 99. Hvala. Neće Gronk. Ča-ching. Ne, Gronk. Tenzije, uživa čovjek u životu. Gronk sad komentariše Rodgersa i ostalo. On se bavi nekim drugim. Kako mu je to bez veze komentar bio. Pa dobro, vidim. Pa, šta ga briga, šta je on sada? Sad? Bivši igrač, kraj priča. Bobe, sad što ceo intervju, ne da se hvata na nečeg što je deo isečen iz tog intervjua. Pa, on to ti je današnji svet. Ne, branim Rodgersa, ja samo kažem, nije poslušao ceo intervju. Da, za one koji ne znaju, Rodgers je pričao sve i svašta, između ostalog je spomenuo da je spreman, da je sposoban da osvojiš koji je MVP, ali pazi, nije samo do Gronka. Ajmo se vratimo i na novinara koji je to uradio. On mu je dao je delić izjave i pitao ga za taj delić izjave. Ali, to je show biznis, ljudi. Gronk je u showman i to je to. I što malo da ne provocira starog rivala.
Pa ne znam koliko su rivali. Ali, pa, bili su zajedno u play-off finalu konferencije. Zapravo ne mogu da rivali kada ima više prstenja. Tako je, pa on je rekao, ja imam 4 prstena, on ima 1. Evo, dobro. Mislim, nije slagao ništa, kao, ružno je, pa možda je ružna istina, mislim. Pa, znaš, to je samo vidi, i dobili su ih u finalu konferencije. Tako ko će prvi u Hall of Fame? Ko će prvi u Hall of Fame? Da vidi Gronki u penziji. Gronki već u penziji, ali se već kvalifiko. Da se sprdam, mislim, da sam to je bila fora sam. Ajmo da najavljamo. Mislim da je već izgorao. Ajmo, krećemo od utakmice koja će prva da se igra u subotu od 22.30, tako? Mislim, 22.25? Da, 22.30. 22.30. Da. Jacksi proti Chiefsa u Kansas City-u, prvi proti četvrtog. Mali protiv velikog. Mali, mladi protiv još mlađeg. Mladi protiv još mlađeg, da. Zato smo ih i nazvali Youthful Eight, zato što je ovde 8 mladih quarterbackova ušlo zapravo da. U diviziju. Svi su ispod 30. Za malo da budu ispod 28. Šta si hteo da kažeš? 8 ispod 28. Da, to ali trebalo, jedan tako. Od njih nije, da, da. Koji to nije? Da, to da nismo rekli da to koji... pitanje nije. Nije, nećemo. Da, Dak Prescott ima 29. I to je malo pokvarilo koncept, trebala ideja da bude kao top 8 under 28, ali Dak je rekao ja imam 29, dođe ljudi. Sedma sezona. Jacksi Chiefsi. Revanš meča iz nedelje broj 10, gde su Chiefsi, mislim, baš bili dominantni, skoro preko 500, to je skoro 500 yardi napada, a pritom su imali 3 izgubljene lopte i Jacksi imali onaj onside kick koji su povratili, tako su Chiefsi mogli mnogo više razlike dobiti, su tako igrali dominantno. Nije da je Jacksi igrao loše, napad je izgledao ok, samo na trećem down su bili loše, 3 od 14 čini mi se i kad ne pomeraš lance konstantno Chiefsima daješ prilike, oni samo bar na tom meču su davali poene i davali, a mogli su još više, kaže, bilo samo 27-17. No i ove godine Jaguarsi su već imali nekoliko ono, tesnih utakmica koje su rešavali u poslednjem napadu. Jedan je bio ovaj u playoff. I onda naš posljedan pitanje, ja mislim da je to, da je to plafon za ovu sezonu. Znači, odigrao si, iznenadio si, odradio si sve što je trebalo, imao si neki dobar niz, dobio si neke playoff ekipe, neke ozbiljnije ekipe kad je bilo potrebno, rešio si. Dobio si playoffu. Da, ali, znaš, na kraju krajeva, ta razlika u talentu postoji. I ono, ta razlika će tek, ja mislim, da se vidi. Opet, ajde da se vratimo na posljednji meč, mislim ili posljednja dva, ajde, Tennessee da uzmemo u obzir kako su igrali protiv Tennessee Titansa, koji su limitirani s rezervnim kvotrbekom, trećim kvotrbekom, bez hvatača, sa ofanzivnom linijom i ni odbrana ta nije bila neka i bilo je jedva. Pa kako su krenuli sa greškama protiv Chargesa i uspeli su, naravno svaka čast, uspeli su da se vrate od 4, od 5 izgubljenih lopti, na kraju su uspeli da se vrate da pobedu utakmicu. Ali sad igraš protiv nekoga ko to radi u dobar dan. Probude se učistiti pobude ujutri da gube 30 razlike, tumbe, bumbe i dobiju na kraju. Pritom ova ekipa igra finale konferencije 5 gojena. Da. 4. I šampioni su svoje divizije. Da. Ovo bi bilo 5. 4 za redom su na svom terenu. I mislim, osim ako Bilsi ne pobede, i ove godine tako ide playoff kroz njihov teren. I ovo si igra na Arrowheadu, dobri su na Arrowheadu, hladno je na Arrowheadu, s Floride ideš u Kansas. Mislim, moramo da uzmemo i to kao faktor i opet da malo sagledam igrače koji neće igrati. Mislim, Mikol Hardman neće igrati. I pitanje je da li će Edward Ciller biti vraćan u opticaj. E sad, iskreno, bez Edward Cillera meni oni još bolje trče. McKinnon je bio igrač prethodnog meseca, izdominirao je. Yes. Znači, ono što je on uradio je istorijski. Pa čeko trči besno. Znači, Chiefs imaju trčanje. Na sve ono što su imali nekada prangijanje, sad imaju i trčanje. Pritom i ta odbrana mi deluje zategnutije. Secondary im je malo bušan, ali front seven im je dobar, to može da bude problem. Kada pogledam šta je falilo na utakmici Jacksonville i Chargesa, Chargesi nisu imali toliko dominantan rush. Što sam očekivao od njih, s obzirom se vratio bossa. Ali negde sam video te probleme Chargesa u organizaciji napada. E, ja ipak vidim ovde malo problema i za Jaguars u organizaciji njihovog napada, jer ih poredim sa Chiefsima, čiji napad, mislim, štima već godinama, ovo je jedan od najboljih napada, pa mogu da kažem i... Ikada. Ovog, pa da, možda ikada, ajde i tako da se izrazi. Mislim, kombinacija Andy Reid i Mahomes, to je nevrovatno. Andy Reid dominira ovom divizijom, oni su čistili svoju diviziju 6-0 ove godine i manje više izgubili su od Bengalsa i Bills. To su, ne računamo ono kolce, to je bilo sapletanje, to je bila glupost, ali od ozbiljnih ekipa izgubili su od Bilsa i Bengalsa, obe utakmice su mogli da dobiju.
eto to je bilo neko saplezanje. Tako da sumnjam da iko osim te dve ekipe, Bilsa i Bengalsa, i može da ih dobije. Slažem se u potpunosti. Je, to je to. Sad gledam šta treba da Jacksi urade da ono, zustave napad. Savršen meč, ali moraju zatvore Kelsija, zašto ne postoji ono kao... Ko je čovek koji bi mogao da ga isprati defanzivno? Znamo da neki timovi imaju ono jednog čoveka koji pokuša. Ali Kelsi ne može da se brani s jednim čovjekom. Ja mislim da ne može. On mora da zahteva dvojicu. Staviš double coverage, ovi su već poradili neki drugi hvatači. Tony radi na vrata posla. Tako je. Znaš, on previše oružje, previše opasnosti, stvarno. I bez ovog Hardmana, oni opet imaju 5-6 hvatača koje mogu da rotiraju. Tony ima 6, da kažemo, dodira s lopom 90 yard i touchdown prethodni meč. Tako igra i Valdez Kent. Vraća se, tako je. Da, ali znači ono, Jacksi moraju da zaustave Kelsija, što je jako teško, znači to se viđa ono, jedno, dva put u sezoni. Moraju da vrše pritisak na Mahomesa sa spoljne strane i to se dešava jako retko. Ali su dobro protiv Chargersa, imali su 3 seka i mogu su bolji pritisak vršili nego u regularnom delu. Just. Josh Allen i ovaj Trevon Walker je proradio. I treća stvar, moraju da neutralizuju, da trčanje Chiefsa ne postoji. Znači da bude ono zid. Ja, jedan yard. Jedan yard. No, nula. To će biti jedan, dva, nula. To je jako, jako teško. Uglavnom, četvrt, Pederson je popravio igru protiv trčanja defanzivno. Ono što se kaže gap sounds, odnosno dobro drže taj kontrolu svog gapa, ali te tri stvari da uradiš na jednom meču protiv Chiefsa, ja ne znam. Pazi, dodaj četvrtu. Dve godine zajedno, kao da su tek kliknuli ono, na polovini ove. Zato mislim da počekuje igra dobro, jer njegov stil je odmah do linije skrimidža. Da. A ovo, prvo, Orlando Brown i Tuni su pretežno više run blokiri nego pass pro blokiri. Naravno, rade i ovo drugo dobro, ali za ovo su bolji. I onda sad, znaš, legli su jednostavno. I imaju i centar koji je mlad, to druga Odličan godina je tu. Creed Humphrey. Ta leva strana im je brutalno. I dodaj tu igraju sa dva, sad imaju setove s 2-3 tight enda i fullbackom, Chiefsi. Imaju načina da krene to trčanje. I opet, faktor odluke i da sve urade kako treba, može da bude skremblovanje Mahomesa koji u playoffu to uvek uradi dobro. Ljudi, jeste, ali koju šemu Andy Reid-a će neko od njih moći da savlada tako lako? Ko zna šta su spremili? Ajmo i Andy Reid-a da ne zaboravimo u svemu ovom. Koji će, ko zna šta da spremi za taj playoff? I oni će, da, moje mišljenje će se zabavljati i dalje na Arrowheadu. Ne, pa pazi, ne mislim da će biti to pocenjivanje. Ako pocene, ponovo isprće u finalu konferencije. Ali mislim da Jacksi nemaju... Po meni, Chiefs i Sinšta Pekina ne pocenjuju ove godine protivnike. Sa onim krugom što ljudi pričaju što se vrtali, to je misdirection. Ne, ne, okej, nego samo hoću kažem, nadam se da neće u play-offu poceniti bilo koga. Da neće upasti u tu zamku da su previše moćni i da imaju osjećaj taj nadmoćnik koji... Ali je ti deluje tako? Ne, trenutno ne. Me i ne deluje isto. Samo kažem, čekam play-off da vidim. I to nije Andy Reid nakon pauze. Kad ima dvije nedelje pauze do ovoj divizional runde, bilo koji njegov tim uvek dobija. To je nevjerojatno. Kada on ima pripreme sve lepo da namiste i kockice, mnogo je teško dobiti tim Andy Reid sada. Vidi, ja mislim da će... Ne vidim način da Jaguars je ovo dobiju, zaista. Sve ovo što ste rekli, samo bih dodao još i Andy Reid u svetu. Ne znam kako da dobiš. Ideš na Arrowhead koji će biti pa, glasno. Pa, ne samo da defensivno treba. Znači, prvo disciplinovan meč bez mnogo kazne. Jer Jacksi znaju ove godine da imaju dosta kazne. I krenulo je, da kažemo tako, malo protiv Chargersa, ali posle bukvalno su igrali su drugo polovreme bez greške. Poslednji drive i drugo polovreme su odigrali bez greške. Sad im treba 4/4 bez greške. Ja ne znam da li oni mogu teško to. Ofanzivno isto kada pogledamo, znaš, sve ove mete njihove ove godine što imaju preko 70 hvatanja, znači i Christian Kirk i Zay Jones i Ingram moraju da budu na visokom nivou. Znači to mora, ako će Lawrence da ima 300 plus yardi, da kažemo da njih trojica moraju da imaju 300. Mora ofenzivna linija. Chris Jones je dominirao prethodni njihov meč. Imao je 2 seka i stalno je bio u backfield. Kako ćeš njega zaustaviš? Pa, da ga zaobiđeš. Odakle napada on? On je tekl iz sredine. Mislim, Etijan je jako dobar back. Umesto da idemo kroz sredinu, više tosova, više trčanja s polja. Mislim, u našu teoriju postoji način da se zaobiđe Jones. Samo, i opet oni imaju dobar play action. Dagi je doktor za read option. Znaš, da... Reed Etienne, on pokupi Jonesa i onda ide neki hot read. I to su radili protiv Chargersa. Kad su to krenuli da rade protiv Chargersa, ja mislim da je napokon i krenuo. I opet, njihov najbolji igrač ove godine, iako Kirk ima bolju statistiku, je meni Ingram. I on ovde, s druge strane, nema ko da ga čuva, jer, pazi, imaju, Bolton je vrhunski linebacker. I mnogo dobro zaustavlja trčanje. Ali Bolton je unutra. Ali, tako je. A Willie Gay?
nije dovoljno dobar za Ingram. Ingram je hvatač, on nije tehnički. On je onaj, jedan od onih tight endova koji ne blokira mnogo. Ovo je tvoj. On čipuje. Ingram čipuje samo. Čušne ramenom, odgurne i ide u rutu. I jako je teško za linebackera jer on je mnogo pokretljiv. Znaš, deluje kao da nije, ali zapravo brz kao hvatač. Napravi tu se paradi. To je njihov igrač. Znači, i on nakon mora da ima... hvatanja da. Ima brutalnu pravnu pravnu. I on je već imao nekoliko utakmica ove godine po dva touchdowna, preko 100 yardi. Mislim, oborio dečko sve rekorde karijere za jednu godinu. Ja sam znao da će biti tako s Dagim, jer Dag je to napravio od Erca. Takođe, koji je mnogo manji atleta od Ingram. Da. Tako da to je način da Jaguarsi nešto urade. Da budu spojenima tu. Znači, moraju daju 30. Da, da, ako ponavim prvo poluvreme ili bilo šta što liči na prvo poluvreme iz prve utakmice, to je ćao. Pa, to je ćao. Protiv Chiefsa to je ćao. Definitivno ćao, ali mislim da im se neće ponoviti. Pa, to je moje mišljenje. Vidi. Ja vidi, ono što su, znam zašto im se neće ponoviti, ono što su Chargersi uradili defanzivno u prvom poluvremenu i genijalno. To je genijalnost. Ne kažem da, kažem u stvari, Chiefsi to ne mogu da uraditi. Okay. To je, kažem, ne kažem da nemaju kapacita, su katastrofalna odbrana. Nisu katastrofalna odbrana, ali ne mogu to da uraditi. Nemaju taj personal, nemaju taj defanzivni ono, mindset i ceo um koji vodi njihovu odbranu. Zato mislim da se to neće ponoviti. Držim palčeve, vidi. No, držim palčeve da će imati dobru utakmicu. Ja ovdje više očekujem suprotnu stvar. Prvo poluvreme egal, drugo poluvreme Chiefs i samo ušte. Pa da. Se odlepi, to je mislim, to. Stvarno ne vidim Jaguars da četiri četvrtine igraju dobar meč. Mislim, jasne. I ovo što su oni dobijali, te preokrete, mislim, zašto je preokret? Zato što su gubili prvo poluvreme i vraćali se na kraju. Ili su počinjali dobro, pa dve četvrtine, druga ili treća igra loše, pa se onda vrata u četvrtoj ili kada gube... padnu u drugom poluvremenu. Znaš, oni još uvijek nisu, ali dobro, to je mlada ekipa. Nemoš ti za godinu dana da napraviš ekipu koja igra četiri četvrtine. I oni mogu biti prezadovoljni i ovim što su učinili. Pa kako ne? Znaš, ovo je veliki uspeh. Ko je očekivao da će prvo ući u play-off? Ko je očekivao pritom da će proći dalje pored Chargersa? Došli su na Chiefs. Pa neki su očekivao. I još jedna stvar. Doug Pederson igra protiv svog učitelja. Da, ne zaboravimo to čuveno trenersko stablo, porodično. Pa ajde da vidimo, dobro, to će biti simpatično. Mislim da još uvijek Jacksi nisu na tom nivou, ali ako ovako nastave, pa se sretnu na primjer ponovo sledeće godine, mislim da će to biti pravi duel. Obi-Wan Kenobi, Darth Vader, ako ćemo ta poredati. I videla se malo trema, naš, Lorenza, na samom startu utakmice koja je nestajala kako utakmica odmicala. Što je karakteristika velikih. Mislim, znaš, boje nego da je super. Ne. Da počne lagan, pa da onda pada u depru. Ovo meni se dopada utakmica iz perspektiva sagledavanja toga šta i Jaguarsi mogu u krajnjem slučaju. Ej, mogu svašta. Da vidim. Pa to, ajmo da ih oni vidim. Stvarno mogu svašta, ali ne znamo koliko. Vidi, ovo je istraženo teritorije za sve. Ako bih pravio poređenje, Seattle protiv San Francisco, tako mi deluje. Ako će biti... Seattle mnogo više limita je imao. Da. Ima. Ok, ali u kontekstu odnosa snaga, ova propovo, prvo poluvreme tu smo negde i onda drugo poluvreme da se zna ko je glavni. Dobro, ok. Da, misliš, to. Kao scenariju. Mlada ekipa možda na sve strane. Samo to, ne obe u kontekstu ekipe, direktno kako će biti i taktika. Obe ekipe su mlade. Znaš, i ti dok ti daje protivnik nešto što je basic, i koliko je stari, verovatno si lagan u tom. Četiri godine. Ali pogledaš odnos, znaš kako se poređi s Seattleom, koliko imaju iskusni igrači. Gledaj sad, Kirku je ono, šta je igra u play-offu prošle godine protiv Remsa, ko da nije ni igra. Znači, bukvalno imamo jednu utakmicu u play-offu, Ingram nikad nije igra u play-offu, od kad je bio tu Zay Jones, ladio klupu malo, eto, tako je video u play-offu. Većina onih, svi su znači, oni mnogo mladi. Njihove najbolje opcije... Znaš, ko je tu najviše igra u play-offu? Etienne i Lorenz na koleđu. Znaš, da je Lorenz subotom kad igra 37-0. Mislim, glavno igrao subotom na koleđu, sad igra... Stvarno? Da, nije izgubio subotom? Nije. Pa dobro. Za sve preko. Yes. Znaš kad je Mahomes izgubio u divizijskoj rundi? Nikad. Pa ajmo. Nešto mora, da, nešto se popustio. Something's gotta give. Da. Ali svakako nas čeka uzbudljiv meč. Mislim da će obe ekipe biti taktički sjajno pripremljene. Ono što je Vanja rekao, Andy Reid, kad njegova ekipa ima dve nedelje pauze, izađe fantastična, fantastično spremna. Jaguars i ono, Doug Pederson ima motiv, znaš. Svakakve motive ima. Jedna motiva je da celom NFL-u pokaže da mu je mesto u NFL-u. Znaš. Malo pokazuje i Philly. Ono, znaš, nije trebalo da odem, realno. I drugo, igra protiv Andy Reida. Znaš, nisim igrao. Njegova ekipa igra protiv ekipe Andy Reida. Nije sad tu neko kao... nema tu animoziteta. Sad oni nešto ne vole. Samo ono, znaš, cool ti je da igraš protiv svog. Ja evo sad koučem protiv jednog od svojih bivših trenera. Bilo bi mi cool, znaš. U smislu te kada rešiš se seja, postaješ. Jest. Tako je. Postaješ relevantan. Master. The circle is now complete.
Ajmo, da, I was but a learner. Now I am the master. Dobro, to, mislim, to je to, da. To je u principu to. Možemo dalje, idemo sledeći meč. Da, jednostavno, ali čekaj, što tipujemo? Jel sad pričamo ili ćemo kasnije? Posle. Posle, posle ćemo da otkrivamo šta smo tipovali. Sve karte na sto. Gospodine, inače, samo intermeco pre najave sledeće utakmice. Šaljem je upravo vest da je John Amat spreman da iz penzi, iz naftalina izvuče broj 12 u New York Jetsima ukoliko će Aaron Rodgers da dođe u New York Jets. Mislim da bi on izvukao i neki milion iz džepa, dođu u Jets. Ali nije on rešenje za Jets. Vidi, zvuči senzacionalistički. Nema šanse. On jedino dođe u Rams, ali to se neće desiti. Samo kažem. Samo studirate čoveka, lepo mu tamo. Lepo mu tamo, toplo, ima svoju majicu žuto-zelenu i sve funkcioniše kako treba. Giants Eagles. Giants Eagles je, opa, Jimmy. A ne, ne. Segment zvani Sunday. Segment, da. Nezgodna ekipa su Giants, definitivno. Ali su nezgodni Eaglesi. Da. To je ono što je definitivno, ne mogu da kažem da je sličan stil igre, ali jedni i drugi koriste quarterbacka na načine da on bude dodatni trkač. Vrlo onako koncizni game planovi sa jedne i sa druge strane ofanzivno. Defanzivno, ako gledam, možda bi čak dao prednost Giantsima. Eaglesi su najslabiji u sekundariju. Koliko god on na papiru delovao sjajno, mi ipak imamo veterane. Imamo dva veterana na cornerbacku. Čim si ti igrač kog jedna ekipa katuje, pričam za mislim na Bradbury, znaš, ima razlog što te katuje, ono, kao Bill kad te traduje. U toj situaciji kad te Bill traduje, to je ono one man's trash, another man's treasure, nije slučaj. Kao što se pokazalo za Jesse. Jel Bradbury igra loše? Ko? Bradbury igra loše? Pa ne igra na nivou na kom je bio kad je bio u Giantsima i one sezone kad je bio jedan od najboljih defanzivaca. Tako, ne igra na tom nivou. Ne igra ni Darius Slay, znaš, pobedivi su obojica. Dosta poena se prima dodavanjem kada gledamo Eagles. S druge strane, koliko Giantsi napadaju dodavanjem na hvatače? To jesi u pravu, ali Giantsi su sjajna ekipa da ih podceniš. Kao Richie James, Richie Hu, znaš. Ali nećeš, zašto sad su Eaglesi ekipa koja ih ne podcenjuje jer su već igrali dva puta. Tako je. Znači ti si već imao veliki uzorak. Pritom, ono, naravno, skautuješ, gledaš i druge protivnike. Ali obostrani uzorak. Da, i za jedne i za druge. Znači, ovde nema podcenjivanja jer, mislim, samo je rivalstvo. Mrze se, znaju se i samim tim što se mrze, što, mislim, svi su svesni koliko je ovo rivalstvo. Da. Nećeš i da gradova, počineš, ne samo timova. Nećeš da počineš Giants ili Eagles. To je bila New York. To je baš ozbiljna priča. Jeste, ovo je velika mržnja. Znači, znam neke, ono, fanovi Eaglesa koji su u fazonu više mrze Giants nego Dallas, ako Giants manje više nisu relevantni od Superbola. Ali nema veze. Da, to je mržnja. Tako je. Jednostavno. I još jedna stvar, zašto mislim da sigurno neće biti nikog pocenjivanja. Kogod je gledao, verujem da su svi gledali protiv Minnesota Giantse, ej, to je još jedan snimak. Tako je, i to ću kažem, Fila ima snimak više, ali Giantsi imaju iskustvo više. Znaš, da, ali iskustvo protiv jedne loša odbrana. Jako loša odbrana. Mislim, ja cijelo godine nema pričam. Nema veze, znaš, evo, to je utakmica. Donatello dobio otkaz. Jeste. Jer stvarno, ono što je Minnesota radila defanzivno ni malo pomoglo njihovom napadu. Samo kažu, to je defanzivni koordinator Minnesota Vikings. I bilo je očigledno, samo je bilo pitanje kad će se njihova sezona završiti, jer evo, da uzmemo u obzir sve ove pobede, koliko je utakmica bilo na jedan posjed. Ako je napad funkcioniše i daje određeni broj poena, odbrana stalno prima taj isti, ali za minus. Što oni su zvarili u minusu, završili. Minus su završili. Sezonu. Zato su bili oduvani tri puta. Više su postigli poena nego primili nego za postigli. A kao imaju pozitivno skor, mislim. A bili su treći u NFC-u. Da. Na trenutku drugi kao borili se za prvo. 13 pobeda. Mislim, znaš, baš se videlo da nije to. Čekaj, pitam Jimmy, izvim što prekrije. Šta te najviše plaše kod Giants? Vi ste dobili obe. Prvo je bilo 48-22. Dobro, to su bili Giants na početku sezone, mislim. Pa nije, to je bilo 14. nedelja, nije to početak sada. Da, stvari, jesu pravo. To je bilo skoro, poslednji meč neću računati, bilo protiv rezervi. Da, oni su igrali tipa dva meča u tri nedelje, tako nešto čini. Da, 14. 15. i poslednji, taj je bio. Znači, to je dosta. Daniel Jones, smo rekli, bacio je 15 touchdowna dodavanja ove godine. Ali bilo malo razlike. Znaš šta je problem Giants bio? Oni su napravili dobar niz, imali su... Pre Washingtona su imali, ja mislim, 7 pobjeda. Pre nego što su igrali iz jedne Ne, vezali su najviše 4. Ne u nizu, nego ukupno su imali i došli do velikog broja povreda. I sad, znači, igrali su, kad pogledaš roster, evo, Sean i ja smo radili ono tekmu, kunemam se, ja gledam depth chart i nemam pojma, nemam predstavu ko su ljudi. A kao, napravim, za Giants? Gde, koje pozicije? Manje više svaki roster, za sve pozicije. Znači, uzas prvo u napadu,
znači od rezervnog, samo uzmem depth chart, prvu ekipu znam, druga ekipa nemam predstavu ko su momci. Ni hvatači, znači dignuti sa practice squada, sa practice squada druge ekipe, znači ono, momci debituju, igraju NFL utakmicu za Giants. Da. Nisu bili nigde, nisu bili na rosteru uopšte drugih timova, bili su na practice squadu, znači tight endove su izvlačili odatle. A znaš što ja mislim da tu bila ideja Daybola? Baš to, da Philly ne pokaže ništa. Ja znam da Philly treba, da će Philly da ide na pobedu, njima je bilo svejedno. Oni idu play-off, pa idu play-off. Ne, to je za ovu poslednju, ali... Za poslednju, za poslednju, da, ali pričam. Ja pričam i za pre. Aha, za prvu. Znaš, ono, bilo je mnogo utakmica gde su Giantsi baš bili ove godine, tačno se videlo dobar sistem, ali kogod igra u ovom sistemu, trenirao je da igra u ovom sistemu. Nisu igrači, tek sada smo videli u play-offu prvi put hvatače koje je Dable namenio da budu spoljašnji hvatači. Znaš, ono, Hodgins nije igrao prvu polovinu sezone, Slayton je propustio dosta utakmica. Da. Ti kad pogledaš gola, da blokira, mislim, ono, ljudi, ima target po meču, igra 4% snapova. Iz našeg naslova, Youthful Eight, to čak nismo ni spomenuli za prvu utakmicu, pa nekako Mahomija i Lorenza nismo poredili. Pa da rekli smo da 4 godine starijima. Tako je, ali ajmo ovako, ko je onda toj Kube koji diže igru i vodi svoju ekipu dalje? Koliko je bitan ovde sad s jedne strane Kube, s druge strane Kube? Znaš, jako Hrc je mnogo bitnije. Evo gledaj, Fila ne gubi kada Hrc ne gubi loptu. Upravo to. Giants ne gubi kada Danny ne gubi loptu. Dakle. Mislim, moraju quarterbackovi da igraju sigurno. Naročito što, mislim, Eaglesi ove godine osvajaju loptu. To je njihova, znaš, njihov fazon kako igraju. Koliko su imali 70 sekova, nešto tako suludo. Tako je. Dakle, Eagles. To je ekipa koja, Eaglesi i Philadelphia imala 70 sekova. Dobri, imaju ozbiljne imena u defanzivnoj liniji. Ali upravo... I dodali su Sua pre koliko. Ali samo hoću ti kažem, da. Znaš, ljudi, to je ozbiljna disproporcija odnosno na bilo koju drugu ekipu. Pa evo, čak sam imamo 35. Tako je. Razumete? Znači, duplo. Da, to govorimo o ekipi koja će izvršiti, verujem, ogroman pritisak na Kube. Pazi, kako je Jones sada isto mora da digne nivo. Pitao si mi čega se najviše, ja se najviše plašim trčanja Daniela Jonesa. Kogod to zvučalo smešno, možda znaš da Hrc ima najnepredvidivije oružje. Tako je. A znaš da Hrc ima mnogo više dizajnerih trčanja od Daniela Jonesa. Nema veze. Mnogo yardi Daniel Jones uzme i skremblovanje. To je problem, to samo da stavimo. Obojci imaju preko 700 yardi trčanjem ove sezone. I Hrc i Daniel Jones. Daniel Jones to radi i skremblovanje. Znaš šta, nisu ima, njemu ima dizajner. I on dizajner na trčanje. Ne, ima, nego ovo ima mnogo više. Hrc ima. I dobro, okej, okay, vidi. A šta je velika prednost File, ono, glavno pitanje je kako neka ekipa čuva sva oružja koje imaju u napadu. Kad kažem oružje, mislim na, ono, počnem, Hrc, Sanders, Brown, Goddard, Devonta Smith. Kako čuvaš tih pet igrača kojih je jedan kube, jedan ranivek i trojica su hvatači. To je dva hvatača i tight end. To je mnogo teško. Mnogo teško. I File je pokazala ove sezone da može, aha, loši si protiv trčanja, pobedit ćemo te trčanjem. Loši si protiv pasa, pobedit ćemo te pasom. To kad sam video, kad su te stvari počeli izlaze onako na videlo, tad mi je kliknulo da je Fila zaista ozbiljna ekipa. Iako je to bilo možda u nekoj drugoj polovini sezone, ali to je ono gde Fili moram da pripišem najveću moguću prednost. I još jedna stvar, Jalen Hurts koje godine igra tako da on igra do samog kraja. Nema padove u fokusu, nema padove u što smo imao prošle godine. Pitanje za Hrca. Igra jedan meč u mesec dana. Dobro. Zbog povreda ramena. Koliko će on biti to van ritma? To jeste dobro pitanje. Realno, mislim, igra fudbal. To ćemo saznati u subotu uveče. Da. Nema odgovora na to dok se dok to ne vidiš. Znaš. Pa da. Upravo to. Znaš, moramo da uzmemo u obzir, imaš raznorazne ocene za hvatače koje se ne baziraju na broju hvatanja i uhvaćenih jardi. Nego na pravljenju se sve ukupno, napravljanje separacije prilikom rute, broj ruta koju zapravo trčiš, jardi nakon hvatanja, procenat uhvaćenih lopte i sve to. AJ Brown je najbolji hvatač u NFL-u, a Smith je top 5. Mislim, to malo vadi to što je van ritma ili što nije igrao. Ove godine, mislim, hvatači vade, ali ove godine Hrc ima hvatače koji vade. Znaš šta ga još vadi? Što je uglavnom imao dan i po da baci loptu. Tako da. Dobro, ne, to vaše. 6 do 7 sekundi lagan. Najbolje ofanzivne linije. Znači, čovjek gleda rid, stane, jer kapira da ima 3 yardi džep oko sebe, ono, lagan. I gledaj, tu su 3, ja mislim, po mom mišljenju, to čak i mogu da budu 4 pro bolera. Ajde da kažemo, jedno mesto bi ostaje za nekog drugog. Ali... Reda rad. Ostaje bi za Jack Martin. 3 pro bolera i 2 backup pro bolera. To je ofenzivna linija Fila. Tu Fila ima prednost u igri pasa. Koliko god je Daniel Jones napredova, Daniel Jones pasom nije... Da porediš napad jedne ekipe proti napad druge ekipe. To je ono što Miksa govori. Ne, pa okej. Gledamo matchup, odbrana napad. To je važno. Pa gledam hvatače... Pre svega Giantsa preko putnih cornerbackove File.
No, prenos ima Fila. Cornerbackovi Fila imaju ime, realno. To je najtanja stvar u odbrani. Može to da se reši. Najveći problem za Giants može da bude ako Barkley reše na liniji skrimača. Jer u stvari, znaš šta, da ga rešavaju konstantno i da mu ne dozvole taj njegov, on je home run hitter. Tako da, je jedno ekstračenje ili hvatanje, mislim ja i screen računam kao dodavanje, ali ga gledam kao hvatanje. Ali znaš šta mislim? Jer se to dešava na liniji scrimmage i on pravi jare. To su Barkleyve fore, on tako pravi jardažu. Iz perspektive Fila to će biti jako teško da se uradi, jer Dable, ako nešto zna, zna kako da iskoristi jednog igrača. On ove godine, taj jedan igrač je Saquon Barkley, yes. Je i najveća zvezda i najveće ime i on jedini zdrav od tih velikih imena koje Giants imaju u napadu. I on mu daje lopte na sve moguće načine. I uručenje, i pasevi na stranu, i stavi ga kao hvatača, pa trči crossing rute. Znaš, zna da ga stavi u poziciju da Barkley napravi play. I on će biti ključan da ga Fila zatvori. A ko je prva opcija? To je to. On. Zatvorit će trčanje moraš, Fila. Mislim, kako bi ti branio, eto, kao DC, koga bi ono, highlightovao pred sastavom prvog? Prvo bi bilo zaustavi Barkleya. Tako je. Prvo pa onda Denija. Trčanje Barkleya. Tako je, pa Denija. I tek onda idemo na, i tu je razlika. Zato što kada posmatraš Filu, moraš da posmatraš njihovo trčanje i Sandersa i Hurtsa, a onda mora posmatraš i dva hvatača koji su ove godine. Yes. I taj ten. Evo, kaže mi, kad je Daniel Jones pobedio nekog pasu? Ne vam kažeš Kolce i Minnesota, koje su dve najgore odbrane. Da, ni Giantsi nisu pobedili ove godine. Mislim, nisu pobeđivali. Minnesota im je najozbiljniji ekip. Po skoru, gledam. Ono. Pa, da, ali vidi, ovo je ekipa Giantsa slična priča kao i sa Jacksonville, koja je očekivao da će ući za početak u playoff, pa da će pobediti. No. Znaš, ajmo da vidimo šta se dešava. Pazi, negde na polovini sezone meni je bilo jasno da će ući zbog odluka Dable. Kad je Kadarius Toney bio tradovan u Chiefs, bio sam siguran da ulaze u playoff. Da je to ozbiljno. Da, znaš, sam skapirao da je čovek došao, lupio šakom u sto i znaš, nekad je potrebno da trenira, još naroče to on što je iz bilovog drveta manje više, trenerskog, znači ono, ima čovjek. Zna se red. Tako je. Bukvalno. Zna da reši. Da, i gledaj, svi igrači su nekako počeli da daju maksimum kod njega. Što, mislim, ajmo, gledamo Hodgins, imao 100 yardi na prvoj utakmici protiv Minnesota, Hodgins. Ali to je njegov čovjek, dobro ga iz Bilsa. Znaš, zna šta može da izvuče od njega, ovaj je došao i pobedio tri zvezde koji su bile na depth chartu pred sezone ispred njega. Šta to govori drugim igračima? Ovaj trener će mi dati šansu. Jasno. Ako sam na sastanku, ako znam šta radim, ako sam na treningu i ako, naravno, na tekmi. Performujem. Da, ne čukujem. Kaže, i mislim, sve je krenulo da bude dobro. Cold in all love, donirao je 2 evra i 49 eurocenti. Hvala. Daniel Jones Legacy Game Incoming. Ok, dakle. Za Denija je već posao odrađen. Mislim, oni bi trebalo da mu daju ugovor. Po mom mišljenju, 2 godine s opcijom treće. Nek bude kao 3 godine, ali da imaju opciju nakon druge. Jer će da ima biti on tu. Opciju da ima ili oni? Obostrana opcija. Aha. Obostrana opcija da bude. Zato što ne znamo šta ćemo da dobijemo od Denija u sledeće 2 godine. Ali u ovom sistemu, ako gledaj, sledeće godine bude odigrao vrhunski i one tamo bude odigrao dobro, produžiš još. Vidi, ono što ja znam, samo ću kratko kažem, je da ono, mislim, zapravo moja procena da Dable-ov sistem je ono, ovo je voz koji ide. No. Ti ili uskačeš u njega, ili voz ide dalje bez tebe. No. Ali znaš šta je problem za njega, ako ne uskoči voz? Za Danija? Ići će peške, ono... Ne, on će ići. Ali to nije problem New York Giantsa. Ići, ići, to je to. A to nije problem New York Giantsa. Mislim da je on sledeća sezona, prosto da on pokaže iskorak, nema iskoraka, naredno ide draft, QB, a ti Danny Gray klupu za tu treću opciju, ako je uzmemo iz nekog razloga, i doviđenja. No, ali i... mislim, ovo mi delo koje najsmislanije za, da. I za njih i za njega. Tri stvari, kaže Kenan Latifović, zaboravili ste Bostona Scotta, i onda kreće cela priča, kaže Kenan, Boston Scott od svojih 17 trčanja za taš dobru karijer ima 10 protiv Giants. To je tačno, on je majstor protiv Giants. Jeste, i Jole Broncos koji kaže, ej, Scotta zovu Giant Killer, jer ima lupu statistiku protiv Giantsa, tako da, Kenane. Jeste, i čak u poslu nedelji David obično rešava Golijat. A on je baš Davidčić. Evo ovde padaju kvote. Da kaže, dakle, gađam kvote na touchdown Scotta. Scotta lagano. A pozdrav za Čelik Zenicu, kaže, dobro večer, dobro ljudi, samo pozdrav, moram gledati u snimci, svako dobro, Čeliče. Pozdrav cijele ekipe. Kada već spominjemo ove stvari, Vanja, hoćemo da se... Vi ste smišljali pitanje, znači što me gledate. Ko je pitanje? Ne, nego za free bet. Pa pitanja... A koje je pitanje? Pa ti si zapisao. Pa ti si zapisao pitanje. Pa ti si čoveče, Vuk Stefanović Karadžić, ideš i skupaš narodne potvorine. Ne, pa vi ste smišljali pitanje. Čekaj, daj zvon, zvoni. Daj zvon. Ovo je neozbiljno, nemamo zvon. Dajmo loptu isto. Može i vamo zvon. Čekaj, izvolite loptu.
Chica Mixa, Admiral Bet, Free Bet. Ba, to. Evo ti može se lepo. Kao čovjek. E, znaš prvo pitanje, Miksa? Čujte i počujte. Pa, sad ćete vi da čujete pitanje. Kada su... Čekaj, još jedno. Moramo da najavimo šta je. Znači. E, ajde drugi like. Čekaj, imamo malo. Da delimo, delimo free bet od 2000 dinara. Da. Za sve vas, naravno, koji morate da napravite nalog na Admiral Betu, ako imate svoj nalog, ako odgovorite tačno, i ako mi to vidimo... Prvi koji odgovori, ne svi. 99 yardi. Dobro, to je za... To je generalno. To su novi kada, tako je. Ako ste novi, ako niste novi, opet možete da se igrate i možete da dobijete free bet od 2000 dinara ako odgovorite tačno na pitanje koje se nama pojavljuje u live chatu. Moram kaži nešto, ako odgovorite prvi tačno. Da, morate da odgovorite prvi. Koje se pojavljaju nama u live chatu. I ne vama u vašem live chatu, nego nama u našem live chatu. I Srki imamo i dalje humanitarnu onu, tako? Tako je, tako je. I javite se, ljudi, kad se javite, recite i koje organizacije želite da dodelimo tu istu količinu para, trudimo se. Balans sile mora postojati. Ova ekipa je silovita. Ej, rekli smo, kladi se na sebe. Kladi se na sebe je naš hashtag, tako da uvek verujte u sebe. E sad, ja se nadam da ste spremili za ovo vreme. Već imamo odgovor, 33. Da. Vaš odgovor je laž. Nadam se da ste spremili laptopove, da ste spremili uređaje. Evo ga pitanje. Kada su Dallas Cowboys pre ove utakmice protiv Tampa Bay Buccaneersa posljednji put pobedili, koje sezone su posljednji put pobedili u play-offu na gostovanju? Znači, pobeda Dallas Cowboysa na gostovanju u play-offu... Koje sezone? Da, sezone. Da. Sezone. Koje sezone? Pošto se, jel te, to preklapa sezona je godina, čisto da se razumemo, play-off su uglavnom igre u narednoj godini. Tako je, tako, tako je. Tako da, eto, znate, sezona je u pitanju. Srke, znaš odgovor? Čekaj, na gostima. U gostima? Da, u gostima, u gostima. Ne, znamo mi odgovor, samo treba pratiš odgovor. Pa, daj neki drugi kadar da mu kažem. Ne, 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 ne. Ovo je odgovor, čekaj. Čekaj, imamo odgovor, jel? Dede jedini bio živ tada. ko je odgovorio? Imamo, prvi odgovor je Expinium, a o Expinium je ponovo čovječe dobio. Pa on se čovjek nije javio prošli put. Da, Expinium, javite se na Instagram, 99 javi ili Infinity Lighthouse. Expinium, kaže 1992. Jeste 1992. te sezone. Zapravo to se desilo 1993. Ali je sezone 1992. Expinium, čestitamo. E, moramo da uvedemo, ono, jedan ne, možete da dobijete jedan mesečno, otprilike. Expinium, jedan Znanje je znanje. Znanje je znanje. Nemoj kao neki kviz što ima kod nas koji se emituje 100 godina, kao prvo mesto čestitam, evo knjiga. Da. Mislim, lepa knjiga, brate, čovjek se bori dve godine za to, razumiješ? Čekaj, stići će uskoro i knjiga, pa to... I daš mu pola noćenja u nekoj banji, ono, mislim. Šta je pola noćenja, pa budete u sredu, ono, tu i u taj kući. Ja ću u to ime knjigu. Da se sekujem. Nema kreveta, pa vi noćite. Pa nije fair, kao vamo, znanje, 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 nagrade ništa. Samo da znate, Jimmy Sunday se sekovao, a ja ću ko sada zna? Da počnem. Znaš kako kažu, ko umije njemu dvije. Tako je, tako je, tako je. Dvije hiljade, ajmo. Da. Inače, Nebojša Mićaković, sve u redu, nego gde su prognoze? A, prognoze na kraju. Prognoze na kraju. To je huk. Pa dobro, imamo mi ono naše. Čekaj, gledajte vi dnevnik. Kad ide vremenska prognoza? Lepe devojke na kraju. Sledeće godine vremenska prognoza, prognoze rezultata, mora neko da ustane pa da stane. Hladan front dolazi sa severoistoka Sjedinjenih Američkih Država i ne znam. Napada čeka. Goli Srđan Petković, znaš, Naked Weather Boy. Ne znam, to ne je znam ko bi gledao te prognoze. Nikom. Šalim stvarno. Ajmo znaš, ako bi rekla moja žena meni nekad, kaže, sreće imaš ti druge kvalitete. Ajmo dalje. Pucaj, pucaj. Idemo na sledeći meč. Sledeći meč je... Bengals-Bills. Nesuđeni. Ja, meni je ovo derbi, ovaj rund. Jeste. Da, stvarno. Derbi koji će se završiti neočekivano. Šta traži? Šta to znači? Šta znači, znači? Sve, svi koji čekujete da Bills pobede. E, ja to očekujem, iskreno. Da, gledao sam, analizirao sam formu Josh Allena i Joe Burrow u playoffu. Burrow odigrao 5 mečeva, ovaj odigrao 7. Burrow za 5 mečeva je sekon 23 put. To je sulud. No, bacio je samo... Superbola. Da. Sve je okej, okay, zato što je Tannehill grozan quarterback. Ali Allen to na stranu, neka, bacio je 5 touchdowna. Grozan quarterback na sekon, koliko bi je 9 puta? Jeste, da, da. Zašto ovaj bacio 3 presečene. Nebitno. Ali, ali verovatno će na ovom meču da bude sekon, ali znaš šta, on je jedan od onih koji... Ali znaš razlika, Allen podiže svoju formu u play-offu.
Razumem ovo što je odigrao loše, aj kažemo da je odigrao lošije, nije odigrao loše, odigrao dobro, pošto ima 3 touchdowna, dva presečena dodavnja, ali opet, 17 touchdowna u 7 mečeva i samo 7 presečenja. On podiže na svoj nivo igre. Imao je 2-3 fumble. 17-10. Mislim, gledamo, poeni, minus... Ne, 3 presečene. 3 presečene. Izvim, pogreš, 3 presečene. Aha, okej. Okay, 7, ne mislim da sve onda ukupno, ne. 7 mečeva. Aha, okej. Okay. 7 mečeva odigra. Ja Alena zaista volim kao brata. Ne znam zašto, ali toliko mi je čovjek gotio. Alen je legenda. Mnogo gotim kako on igra. Sve volim u njegovu igri, zaista. Ali nije to ta godina. Stvarno, mislim da nije to ta godina. Mislim da je ono što sam rekao i prošle ili prepoštenje kad već Bills igraju na to da će ono, Spartanci su imali ono izreku ili na štitu ili sa njim. E, tako i Bills i trenutno igraju. Možda to ili igra sa Joshom Allenom ili će da padnu ono osnovići se. Kad je Dable bio sa Allenom, to mi inače rekao najbolji drug, Allen je imao minimalno izgubljenih lopti, računajući prošlu godinu. Ali da, nije, Jones ima minimalno izgubljenih lopti. Samo kažem. On je napredovao od prve godine. Ne, ja baš jeste, nego samo hoću da ti kažem da je Daniel Jones sad ima najmanje sa Dable-om, a ovaj bez njega predvodi ligu u izgubljenih lopti. To jeste faktor. Između ostalog jeste. Ali s druge strane, sloboda koju ima Allen ove godine i način na koji, mislim, Bills su s jednom lošom igrom stigli do 13 pobjeda. S jednom lošom igrom su stigli do 13 pobjeda. Iskreno. Bilo je utakmica koju su izdominirali, uništili protivnika. Gledaj ovo, prva utakmica protiv Ramsa i protiv Titansa. To je na samom početku sezone. Oni su ušli u sezonu, sad ćemo svima da se osvetimo za divizionu u prošle godine, za produžetak i sve. I samo jednom, to je ono, znaš, kao raketa. Zduvali se. Kao petarda, ono kada se ukuva. Dobri, to meču je protiv Ramsa, ali nimao dve presečene. Ali je, brate, dominacija bila od strane čitave ekipe. Onda je ekipa krenula da pada. Ne, ja ne pričam o Alenu. Ja pričam o celoj ekipi. Znači, defanzivno više ne dominiraju kao što su dominirali. Istina. U prva dva drajva protiv Bengalsa dozvolili su 2/3 downa. Ili 3. Znači, bilo je prvi, drugi, prvi. Prvi, drugi, treći. Znači, Bengalsi su se ovako... Šta je razlika u tom meču? Što sad Bengalsima fali 3 startera iz opozicije linije? Znaš šta fali Billsima? 2 startna safety-a. Strong safety-a. Vidjet ćemo, znači, šta će prvo da popusti. Ja nemam pojma ko će igrati. Ja mislim da će linija popustiti. Ja ne znam, sad ću pogledam ko će igrati na toj utakmici, jer ti trebaš, ko će da popusti, popustit će jedno i drugo. Jer su ovo dve ekipe koje će igrati i na kraju će greške odlučiti. A ove godine za nijansu više greše Bilsi. I ofenzivno i defenzivno. Znaš, to mi je onako razlika. Pritom su Bengalsi u ovoj utakmici koju sam video protiv Bilsa, znaš, gledam samo onaj uzorak, to je mali uzorak, to je pola četvrtine. Ali u toj prvoj četvrtini Bengalsi su dali touchdown, Bilsi su bocnuli 3. Jer odbrana Bengalsa u crvenoj zoni radi dobar posao, moram da kažem. Na sve strane radi jako dobar posao. I onda su Bengalsi krenuli u drive i milion, ja znam da bi dali touchdown. Znači, svaka akcija je bila novi prvi down, dok se nije povredio Hamlin. I to se desilo gde? Na kom delu terena? Na polovini. Duboko na polovini Bills. Znači, ono, već su stigli do field goal zone. Nije, na pola je bilo. 30-25 yardi. Imali bi novi prvi down tu na tom mestu. I pritom je energija Billsa defanzivno bila onako nikako. To mora da se promeni. Prva stvar, nije mi uopšte fair da si igra ovo na njihovom stadionu. Izvini, mogu da te pitam upravo to. Dakle, samo da ne zaboravimo, par stvari se desilo u kojoj su Bengalsi po mišljenju svih baš izvukli deblji kraj u cijeloj priči. A to je sledeća stvar. Dakle, kada se desio incident sa Damarom Hamlinom tokom utakmice Billsa i Bengalsa, Billsi su dobili opciju da ukoliko dođu do finala konferencije, se igra na neutralnom terenu. Dobili su opciju da ukoliko budu, pritom su Ravens izgubili opciju da osvoje severnu diviziju AFC-a, opcija je bila bacate novčić vi i Bengalsi, pa ukoliko budete igrali jedni protiv drugih, šta su Bengalsi dobili kao potencijalni svač nosioca broj 2? Ništa. Apsolutno ništa. Ovo potpuno nekorektno. Nije nekorektno, mi su manje pobjede od Billsa. Okay, koji je tie breaker u situaciji 13-4 tie breaker. Si vodio računa. O Chiefsima si vodio računa. Koji su imali pobedu, viš? Ne. Čekaj. Ti si izjednačio Bills i Chiefs zašto im isti broj pobeda. Nisi izjednačio, da, Bills i Chiefs, ne. Da, bila je opcija da Bills i mogu da budu broj 1. Pa izvini, mogli su i Bengalsi da budu bolji.
Ti si sad upravo poništio. Čekaj, Bengals koliko pobeda imaju Chiefs i sad? 14. Koliko pobeda imaju Bills? 13. Je 14 i 13 jednako? Nije. Gde se igra finale konferencije koji igraju Bills i Chiefs? Igra se neutralno, zato što ovi mogli da stignu do 14. Znači, da li ovi mogli da stignu do 13-4? Mogli su da su dobili. Zašto tu ne igra? Da se timer završi. Ne, pa upravo nisu. Pa nije. Pa da li? Ali igra mora da bude o tome. Mora bude fair. Mora bude fair na sve strane. Ili se ovo igra u Buffalo, a ako dođe Buffalo, Kansas igra se u Kansasu, nema neutralno terena, jer je 14-2. Ovo bi najviše fair bilo da se igra na neutralno teren. Pošalji ih negde u Atlantu isto ako hoćeš već i to je to. Jer vidi, jedino su Bengalsi kažnjeni u cijeloj priči. Jedino Bengalsi. Da. Jer oni sada su došli upravo tu poziciju da moraju da igraju protiv rivala kako su mogli da dobiju tog dana i da uđu u situaciju da oni sada igraju u Cincinnatiju. Što si njima rekao, ako dođete vi do Bilsa, vama nećemo izaći u susret. Nema Novčića, nema neutralnog trena. Ne znaš zašto. Mogu da pretpostavim, ali šta je tvoja teorija? Zato što su Bengalsi kao i Brownsi, ono... Dobro, okej, okay, jasno je. Nebitna franšiza, ali ono, iz to, mrtvog Ohaja. Ali surovo je. Pri čemu ovaj predlog je, za ovaj predlog je glasalo 25 vlasnika, 24 glasa su bila potrebna da bi prošao. Znaš, i nije okej. Okay. Vidi, može pričati ko što hoće, za mene ovo nije okej. Okay. Jer ti si samo Bengalsima rekao šta god da se desi, vi ste nadrljali. Dobro, i da li je to sad, evo ja mogu ti kažem da jeste... Da ti je da to jeste, motiv? Da ti je to ne, da ti je motiv. Ne. Nego si u fazonu okej, okay, jer mi smo nebitni. Okej. Okay. Dobro, ko je bio Super Bowl u poslednjem? Ja mi, znam. Nebitni. Nebitni su bili. Da, nebitni su bili. Oh, irrelevant team. Pa, mislim, znaš šta, ne priča se o njima dovoljno, ali ko ima trenutno najbolji niz osim San Francisco 49ers? Bengals su vezeli 9, ovi 8. Ko? Bili si. Da. E, ja, okej, okay, vidi. Ne znamo Bengals kako su meni najopasniji tim. E, sad, dolazimo do onoga. Odbrana Bilsa koja igra na lošem nivou, sada mora all-in u rush. Jer vrlo verovatno će faliti startni teklovi. Fali, ne vrlo, fale trojice. Da je desna strana, znači ofanzivna linija, pa to je pitanje da li će faliti za teklu. Kapa ne igra. Kapa ne igra sigurno, a ova dvojica su questionable. Ne, ne, ne out treniraju. Ne, ne, out je danas. Johna Williams. Johna. I out, a i Mizzy Collins je out isto. Dobro. Znači, da kažemo... Ostaje ti centar i sad desiti guard. Da, danas nisam pročitao da su out, danas sam pročitao ja da sam ne treniraju. Ja sam za Johna Williamsa da je out sigurno. Dobro. To je veliki problem. E sad, kako možeš da nadomestiš taj problem? Imaš dobre tight endove, imaš setove s dva beka, dodatna protekcija. Mislim, to je jedini način. Ili da se nadaš da možeš da dobiješ tekmu kao što si dobio pre sa velikim pritiskom i 5-6 sekova. Nije nemoguće. Mm. Ali šta onda defanzivno moraš da uradiš? Defanzivno onda moraš da odigraš utakmicu, da osvojiš neku loptu. E, to ste odpitati, kako će cornerbackovi Eli Apple i ovaj rookie cornerback Bengalsa uspeti da odbrane i Diggsa i Gabe Davisa? Uz pomoć safety-a. Jer meni je ovo trenutno najbolji tandem safety-a koji imamo u AFC-u. Tandem safety-a Bengalsa. Bates-i. Bell i Bates, da. To su najbolji. Jer imali bi Bills-i, da, su zdravi, ali znamo da je to samo jedan i on je po znakom pitanja jer nije trenirao Poer ove nedelje uopšte. Znači, on nije trenirao, a drugog nemaju. Tako da su i oni malo šuplji. Mislim, to ti je ono, kako će da zustave? Ne znam, kako će da zustaviš Jamara, Chase i Higgins. Mislim, nisi mogao ni u to pola četvrtina da ih zustaviš. Ja mislim da će ovo biti ono, plus poeni. Jer, znaš, nema načina. Ovi imaju, šta vršit će pritisak i okej. Okay. Vršili su pritisak i prošle godine, rekao si koliko puta je sekao on Buru. I on Burazir ima jedan poraz u play-offu i to je Super Bowl. Burazir. Burazir. Jesi ti sekao? A, ne. Miks je na vodi. Ja sam, da, posti. Ono je voda. Ja, posti. Voda i vatra. Mi se... Mi se kje je zaopela. Vatrena voda. Vatrena voda, da, to ti kažem. To je to. Biće zanimljiva. Biće zanimljiva tekma. Znaš šta, igra se opet u dobro vreme za nas. Igra se u 9 u nedelju. Da. Uveče, tako da... Završit će se do 12. Može da se pogleda. I napravljeno je tako da... Da meč se može da spava, fokus je čitavog sveta na novom meču. Jer ćeš u stvari ovde videti, jer ja verujem da Chiefs je dobio kao i većina sveta, ovde ćemo videti da li neko odavde može da dobije Chiefs. Na šta moraju opet, pritom će se oni makljati međusobno, moraju ostanu zdravi. Jer ako se oni ovde međusobno osakate i odu na Chiefs, To je skalp.
Ima da padne. Pritom, pazi, pritom Bengalsi, kao Bengalsi mogu, može da se desi, znači, to. Na domaćem terenu protiv Baltimora, pa onda gostovanje ovde, pa gostovanje opet. Znači, zašto smo toliko više kritikovali Bills-e prošle nedelje što su igrali tesno protiv Miami, a ovi su isto igrali tesno protiv drugog quarterbacka Baltimore? Znači, Baltimore bolji tim overall. Baltimore bolje ima top 3 odbranu u ligi. Dobro, nema ni Miami lošu odbranu. Nema lošu, ali velika razlika između top 3 i top 15. Mislim, nije toliko overall. Ne bih poredio baš Baltimore i Miami. Miami ima mnogo bolji napad po meni. Nego Baltimore. Kada igra tu? Kada igra tu? Kad i ovako Skyler, ima, pa postigo je on 31. Izgledaju kao ja. Ali na šta? Pa ne znam zašto smo toliko na Bills se nasrnuli, iako i mogu... Zato što su veće očekivanja. Pa šta, pa čekaj, za Bengals i isto očekivanje Super Bowl. A realno su bili bliži porazu. Pa znam, ali u duelu s Miami-om koji se jedva dovukao posle silnih poraza... Pa dobro, i Baltimore se jedva dovukao, izvini na tome, ali pa Lamar znam, ne igra. Ali osim Lamara svi ostali su igrali. Ne? Koji hvatači nisu igrali? Čekaj, Miami je jedva dobio... Pa koji hvatači ima Baltimore? Nikad igraju ne igra. Čemu pričamo? Mislim, vidi, aj sad, iskreno ćeš da mi kažeš da, da su ti u istoj ravni Miami i Baltimore. Evo ovako, dva pitanja. Koliko su poena isti ti Dolphins sa tim istim quarterbackom dali Jetsima? 6. 11. 11. Miami. Moćnih 11. Ne, nisu 11. 3. Ali odbrano. Ne, da. Bio safety. Bio safety. Znači 3. Znači 0. Dakle, 3 šuta. Quarterback je doveo do toga šuta 4 puta. 0. 9. Ne, šta? 9 ili 0? Ajde. Ma, 0. To je kicker, da. To je kicker, da. Aha, okej, 0. To je kicker napad. A, okej, da. Znači, dečko se spremio protiv Buffalo i bacio je neki touchdown. Znači, stvarno je zaigrao na visokom nivou. Ne samo to, 17-0 Buffalo koji fumbluje, on baca presečena dodavanja. On je odigrao iznad svojih horda. Mislim da su Bills ušli u tekmu kao, vidiš šta su im radili Jetsi, sad ćemo i mi. Razumeš, to mi se ne sviđa kod Bills. Okej, tebi ne sviđa pristup. Šta je bio tako pristup Sincije, pošto su opet se mučili. Ej, sa drugim kotrbekom, koje mogu da ih pobedi. Ali mora da uzmeš ovo u obzir. Niko ne trči kao Baltimore od 2019. godine. To je ekipa koja ima 200 yardi po tekmi. To niko nema. I to, ja ne znam, gledaj, i Bills su igrali protiv Baltimora, dobili su 23-20 u posljednjoj sekundi na field goal. Je tako? Tako, jer Lamar znači, bacio preseča. To je ekipa koja ne leži nikome. To, znaš, to je jedna ekipa, mislim, u NFL-u koja igra taj futbol. Da. Igrala je, taj jedan jedini, da razumeš? To je igra sa Bersi, to je to. Je, kapiraš? I to je anomalija. I Bengalsi ne znaju da igraju protiv toga. Mislim, oni znaju ofenzivno da daju poene protiv te odbrane koja je nikad bolja, da kažem, u posljednje dve, tri godine. A nisu davali poene? Pa, zato što je ta odbrana mnogo bolja. Znaš, koliko su poena dali na kraju? 17. Mislim, na kraju 24 jer je odbrana postigla odlučni touchdown. Pa. Napad se mučio. Tako sem je. Jednog drive u trećoj četvrtini gde je Baro lepo tako povezao sa hvatačima, ali sem toga Bengals se mučili na tom meču. Glej. Kako god mi okrenemo. I to je, mučili su se sa Roquanom Smithom koji je, da kažemo, najbolji linebacker u AFC-u. Trenutno. Pro bowler je ovo prvi tim, ovo pro. Okay. Bills su igrali sa istim tim Ravensima bez njega. I dali su koliko? 23 poena. Znači, znaš, nije, ima tu nekog sistema Lamar koji ne leži. I napad bio mogu više na terenu. Baltimore. Pa i ovde je bio napad protiv Bengalsa na terenu. Sa drugim quarterbackom. Da, ali nije zbog quarterbacka, Vanja, jer on nije dodavao. Kako da nije dodavao, dobili bi, pošto je... Trčanje je bilo, znaš, trčanje je bilo mnogo. I trčanje bi bilo još više da je ofenzivni koordinator normalan. Još bi više vremena trčilo. Zato i više nije to. Ja verujem da igralo Lamar da bi dobio. Jer ovde ćeš bilo vidjeti, znaš kakav ćeš napade Bilsa da vidiš protiv Bengalsa. Prangijanje. Kao i na onoj, prangijanje, tako je. Pap i trči Josh Allen. I kako ćeš napad da vidiš od Bengalsa, možda neko uručenje za Mixu, ali uglavnom pap i oni će razmeniti po 10 poseda. Znači, to ćemo da gledamo. I vrlo verovatno će biti uspešni jedni i drugi. Znači, ono, 50 plus po 1 na ovoj utakmici. Da, ali meni je odbrana... Ovde niko ne igra da ti umrtvi tvoj ritam. Jer njihov ritam je jednih i drugi. Ravens igraju da ti umrtve ritam. Dolfinci isto igraju, vole da zuje. Imaju i čime da zuje, da se razumemo. I onda su Bilci upali u taj ritam sa Dolfinsima da igraju prangijanje. Znaš, i samo što Dolfinsi nisu imali tu sledeću brzinu jer ovaj bacio interception u najgore mogućem trenutku na svojoj polovini, kad nije trebalo. Ja sumnjam da će Buro to da uradi. Samo to. Ali bit će vrhunska tekst. Ja mislim da je, izvini, matchup vrlo sličan. Znači, ono, eksplozivni napad. Eksplozivni hvatači. Dobra odbrana, da, sve. Jedinu razliku koju vidim je
kvotre Bilsa prodaje mnogo više lopti nego kvotre Bengalsa. Nije jedina razlika. Ofanzivna linija je mnogo slabija od ove ofanzivne linije. Ok, istina, istina. Bengals to su dve, to su dve, da, to su dve razlike koje će odlučiti meč. Hoć. Ja nemam predstavu kako će to dode na koju stranu. Ofanzivna linija Bengalsa je slabija. Tako je. Pet puta. Pet puta od ofanzivne bile. I to je Allenova prednost. I samim tim mi je još čudnije ako bude prodavao lopte sa ono, tom ofanzivnom. Prodavaće, prodaje cijele godine. Jer ne mora da forsira ništa. On samo treba da veruje odbrani. Dosta je prodao, izvinite za prekidam, pošto je mnogo čudno, timovima NFC Severa, većinu lopte, mislim, 6-7 presečenih išlo samo protiv njih, i timovima iz svoje divizije, koji gledaju dva puta nedelju. To je, izvinite, dva puta u sezoni. To zato što imam potrebu neko da forsira. Znaš. I ovde, a trebalo bi da igra sigurnije, da sigurnije igra sad u play-offu. Jer gledaj, ti kad imaš ovakvu odbranu, zašto su meni San Francisco 49ers najopasniji tim ovde? Zato što u play-offu odbrana ti daje loptu tebi nazad, znaš, i zaustavlja protivnike, daje ti iznova šanse i šanse i šanse. Kad igraš u napadu, ako ti nešto ne ide, znaš koliko znači da ti odbrana vrati loptu još jednom ili dva puta, da ti opet kreneš i onda kad uhvatiš ti ritam, e, onda krećemo da igramo fudbal. I ja ne znam da li ove ekipe to mogu da uradi. Znaš, ako on prodaje loptu i odbrana ne uspe da zatvori, već vrlo lako može da se desi da razlika bude velika, a ovo su ekipe, i jedna i druga ekipa su naše ekipe koje imaju 14 razlike, neće se vratiti protiv njih, brate. Kad bude trebalo se kompletira četvrti za pet, oni će da igraju i da kompletiraju. I jedni i drugi imaju hvatača broj 1. I jedni i drugi nemaju s druge strane nekoga ko će da zustavi to hvatača broj 1. Dobro, Tredavious White nije... Dobar, ali Chase je, brate, isto kao i Stefon Diggs s druge strane. Znaš, ako budu došli u situaciju 1 na 1 i to vidi quarterback, jedan ili drugi, sve jedno. Ali, znači, White mi je pet puta bolje od Eli Apple. Stoji. Stvarno, ne mogu poredim jednog i drugog. Ali, brate, ta konekcija jednih i drugih. Evo, gledaj, koliko je tekme propustio Jamar Chase? Ovaj gojen. 3? Propustio je 4. Ili 4. 4 tekme. I opet ima 1000 yardi. To je nestvarno. A ti pa propustio i pola pete kada se povredio. Ali, brate, ima 1000 yardi lagano. Stefon Diggs i Allen. Ja mislim da žmureći, brate, mogu da prangeju sve rute, bez ikakvih problema. Znači, došli smo do dve ekipe koje stvarno imaju ono, kube, hvataš broj 1, ajmo pitanje i bit će rizika, jedni i drugi će rizikovati. Koji kube diže Ivo Nivo igre na više? Obojica. Obojica. To je to. Definitivno. Dakle, ovo je ta utakmica. Ja mislim da ovo je ta utakmica, si je lepo rekao. Jeste. Ako ću neku da biram, mi neko kaže sve četiri, šta gledaš? Ovo gledam. Pa, brate, kako smo najavili utakmicu u regularnom delu? Utakmica sezone. Kako je krenula utakmica? Žestoko. Ajde, pred ceo dan sam spavao, čekao sam ko malo dete, kad sam vidio da je dečko da se povredio, smorio sam se. Prvo zbog njega što se povredio, posle kad sam skapirao da je ozbiljna povreda i da se meč neće igrati. Onda sam se nadao da će NFL da ga mrdne negde, da se ipak odigra, razumeš? I onda se desilo ovo, da je utakmica otkazana i da sad nemamo uzorak. Jer da imamo uzorak, pričali bi drugačije, ali imamo mali uzorak. U tom malom uzorku i dalje bio online katastrofa. I dalje nije bio faktor. Defensivno je Bilsa nije bilo faktor. Igrali su, ovi starter što sad ne igrali su tada. No. Nisu svi. Ko nije? Nije Collins igrao. Ovo dvoje su igrali. Levo, Kappa, centra Kappa do i John ali gledaj, možeš nešto. Johna Williams. Johna Williams je možda pojačanje za Bengals. Povreda njegova. Iskra. Znaš ko je dozvolio najviše sekova ove sezone? Čekaj, ako je on loš levi tekla, šta je onda rezerva iza njega? Pa gledaj, kada bude rezerva, to je isto favorizovanje trenera i igrača, ne mora znači da je loši igrač. Jer ove godine kad se povredio Tyron Smith, stavili su Tylera Smitha na levog tekla, da. Koja je odigrao bolju sezonu. U odnosu na prošlu Tyrona Smitha koja je odigrao i ovu Tylera Smitha. Koja ti bolje odigrao sezonu? Tyler je pokidao. Jeste. A gledali smo ga ono na draftu kao, pa dobro, ima smisla da se ovaj povređuje, ali nismo sigurni da li je to na kraju. Nekad mora da da šansu. Johna Williams je dozvolio ove sezone 17 sekova, brate. Jedan put Trent Williams u karijeri nije dozvolio 17 sekova. Wow. Znači, Johna Williams treba da ide. Ja mislim da je trebalo prošle godine da ide, ali su ga zadržali, ne znam, ono, verovatno, operativa, ugovor, ovo, ono, ali da on čini ovu ekipu, bolje ne čini. Znaš, stavi drugog i podrži ga s tight endom. To je način. Da zaustaviš tu stranu, sad desne strane, tu negde mora curi. Ma ja ovo jedva čekam, nema ih dobro govoriti. Kada, kako god da pogledaš, da, ne, ovo jedva čekam. Ovo je vrtek. Dakle, ovo nema spavanja, ovo se gleda i... ovo je vrlo verovatno jedan posljednji napad. Da. Možda i produžetak. Ovo je možda i produžetak. Bukvalno miriše mi na ta, na one nemoguće kombinacije. Još je bolje što je prvi put u istoriji produžetak, da ako i jedni daju touchdown, i drugi. To nismo videli. E da, to je promjene su pravila za play-off. Još uvijek nije bilo produžetka u play-off. Znači ako bude bilo... Po novim pravilima.
To će tek biti vrh. Znači, to hoću da gledam. Hoću gledam ovu utakmicu u nedogled. Pa jedan. Zapravo hoćeš da ova utakmica bude Chiefs i Bills od prošle godine? Hoću. Ukrat to, ukrat to. Čekaj, prodao to. A jesmo svi hteli da bude tako? Da, jesmo svi oduševljeni prošli. Jesmo isto pričali, ja o Chiefs imao i ovo, ovo imao i oni, šta smo dobili na kraju, jedna lopta je rešila. Bukvalno. Da. Ne, ne, prošle nije bilo, godine. Nije bilo pravila. Ja mislim da i ovde nema pravila. Playoff AFC-a prošle godine. Koja je to žurka bila kad pogledaš sve i finale konferencije, Divisional, sve zajedno bilo je spektakularno. Jeste, Divisional je legendarno. Ono je stvarno bilo. Pogledu zato što je onaš ostalo tipa 13 sekundi, koliko, 17, 13, 13. Koliko. Ne, ne, nemoguće. I Kelsey sa svojim žutim patikicama koji... Ne, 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 kao previše vremena ste im ostavili, znaš, 13 pa. Sekundi, o, lagano. Pogledaj, ove godine je Allen dva puta imao, imao protiv Detroita. Ispod 30 sekundi, dve utakmice imam tako, ispod 30 sekundi. Ja se mislim, jeste vi normalni, bre, 30 sekundi. Znaš šta što mi posjeća? Znam da gađa Stefona Diggsa, okolo znam. Čekaj, jesi sećaš Larrya Birda, Indiana protiv Chicaga, kad su pogodili i kad svi slave... Boston svi protiv slave, kako? Boston protiv Chicaga. Larry Bird igra u Bostonu? Ne, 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 kad je bio trener. Aha, pa mu kaži tako, okay, kad ne, bio ne, trener. Ne, ne, Indiana protiv Chicaga, kad su pogodili i vode, i cijela hala se raduje, samo, samo on stoji ovako. Jer ostalo 0-2 sekunde i igraš protiv Jordana i Bullsa. To ti je ta priča. Ostalo 13 sekundi. Da, znaš, over, until it's over. Over. Tako je. Znaš, kao, on i opet, znaš, moramo pričamo malo o jednoj stvari. Za Bullse, nažalost, meni je krivo što je tako, ali postoji u franšizi neki choke moment. Kad je bitno, postoji neki choke moment. I tu su imali prednost na toj utakmici. Bio je choke, Super Bowl choke. Od kada je tu Josh Allen u playoffu, uvek postoji neki choke. Ali... Ne znam što je to tako, ne znam da li tu da... Ajde, ajde, nastavi, nastavi. Pa jednostavno postoji. Hoću da kažem, kad smo već kod choke momenta da. Bilsa, da. Mogli bi da postavimo pitanje broj 2. Ajde, da, evo ti tu ti. Opa, ajmo, pitanje, nastavljamo ajde. Sa analizom, ali spremite se. E, Pala je ovde predlozi, Poštar je predložio Discord server. Ljudi, rešit ćemo i Discord servere i sve, da pokušamo da bude što... To najbolje da mi ne spavamo nikada, da bi sve dosti ne rešio. Zvara banja, pa nema spavanja. U medijima se je vidio, ovde nema spavanja, da. Samo show business. Pa šta e, znaš mislio? Kako je rekao jedan drugo spavanje, predsjednik. Mislim da spava čak i ovi što radi i Red Zone isto. Čini mi se da i on spava. Tesla spava 3 sata, pa vidi, dalje ga spominjamo. Tako je. Tako da smanji spavanje. Margaret Thatcher, levo desno. Oni nisu spavali isto. Nisu spavali. Pa ja. Dobro. Ajkule ne spavaju. Pitanje... Tako je. Da, to je zanimljivo, stvarno ne spavaju. E, ok, izvinjam se. Pitanje... Imamo pitanje broj 2. Za free bet u vrednosti od 3000. Za gospiću. Spomenuli smo choke moment Buffalo Billsa, pitanje glasi kako se zvao quarterback koji je Buffalo Billsa 4 puta uzastopno predvodio do Superbola, ali nije uspeo da ga osvoji. Sad, požurite. Sad, krenite sa odgovorom. Znači, još jednom, tražimo ime quarterbacka koji je predvodio Buffalo Billse u 4 uzastopne sezone do Superbola, ali nije uspeo da osvoji taj Superbol. Koje godine se to dešavalo, znamo i ja. 31. druga, treća. Da, 90, da. Da, prva, druga, treća. Da. Da. Eto, tražimo ime i prezime. Ime i prezime, ne broj. Ne broj. Ne broj. Znamo broj, ja sam rekao 4 puta. Kaže, Branislav Dević je Romo. Ajmo, ajmo. Nije Romo. Ajmo, ime i prezime nam dajte, ali dobro. Ja sad... 3000 ljudi, free bet na... Bazi, Miloš Milić je na prvi napisao Kelly. Ne, mora ime. Nebojša Mićaković je napisao Jim Kelly. Biggie Kelly, Marko Kelly, svi su Kelly. Ovo je što si rekao drugi. Nebojša Mićaković, mada je napisao Jim Lely. On je ali Lely, cenim da. Da je to u kucanju. Sad, ne verujem da... Da, žao mi je, žao mi je, mora da bude. Imamo odluku. Dobro večer. Milka, mora, mora šta se, kaže Milka? Sad, mora sve da bude regularno. Pa šta sad, imamo ili nemamo? Pa imamo. Pa sad, je Lazar Milenković nije Leli, ili Nebojša Mićaković? Da, znači, prvi je Lazar Milenković. Šta, on je rekao Kelly, jel? Jim Kelly. Jim znači, Kelly. Pre toga smo imali Kelly, imali smo Jim Lely, imali smo još tri puta Kelly, ali prvi koji napisao ime i prezime. Je Lazar Milenković. Dobro, tražili smo ime i prezime. To je to. A tako? Rekao, pa rekao, da. Rekli smo ime i prezime. Rekli smo ime. A Kelly je prezime, ako ćeš. Da. Ime i prezime. Ko je da. Sledeći dobitnik? Lazar Milenković. Lazar Milenković. Lazare Milenkoviću, javi se, javite se. Nebojša, ne zamerite za ovaj Jim Lely. Cenim nema da veze, javi. Bit će još jedno pitanje, Nebojša. Biće, ne. A i ako se ne javi, kako beš, Invictus, nije Invictus. Tako nešto. Da. Da, da. I izaberite takođe humanitarnu organizaciju koju treba da damo pare. Da, javite nas, znači, 99 Pošteno. Yardi Instagram ili Twitter,
pišite nam i, ili Infinity Lighthouse. Evo je nezgodno s ovim igrama zato što neko može se naljuti. Nema ljudi, ne, ljudi, mi stvarno ljudi. Namestamo neće, ništa. Neće, Nebojša dakle, tu s nama na svakom podcastu godinama. Nebojša, mi vas volimo ako ništa drugi. Tako je. A iz druge strane, kladite se na sebe. Tako je, kladite se na sebe. To je poruka glavna i verujte u sebe. Da. To sad je. Se samo spremite još besni za 5000 dinara. Za 5000, tako da. Je. To pitanje i... nemamo, ja mislim. Da, imamo, ti si... Ti si ga već odgovorio. Nisam. šalim se, šta ti je, to je manjina trauma od prošle nedelje. Pripremi pitanje, mi ga odgovorimo na početku, odmah. Dobro, da, rekli smo, Jim Kelly, eto, nesrećni Jim Kelly koji je 4 puta vodio Bilse u Super Bowl. Pa dobro, na terenu. Nisi van terena, a? Pa van terena je kaže, Marko, preživio je ovo kancer. Dobro. Da kažemo da je sreće, to da. Veliki podvig. Jest. I verujem da ćemo ga videti na terenu. Sigurno. Pa da. Sve te njihove legende. Naravno, pa da, mora, to mora da se... To se uvek dešava. Mislim, ono je bilo s mafija i ludilo. Znam koliko je to teška pozicija. Pričemu oni su tada imali onaj jedan od najvećih preokreta svih vremena. Još uvek najveći u play-offu, 32 poena protiv Oilersa. Vratiš se, pobediš, prođeš, naš sudbina je na tvoj strani. Pa pazi, zapravo samo jedan taj Super Bowl je bio blizu. Da. Na ono field goal, ovo ostalo je bio blowout. Baš je bilo teško. Evo, to je bio projekt. San Francisco, Dallas, to je baš, nisi mogu s njima da igraš. E, sada, znaš, svo to, sada taj nekakav choke, me, ja imam taj neki osjećaj, znaš, da se oni malo oguraju ove godine, ali... Ali ja ne verujem baš u tom nekom posljednjem trenutku uvek. Pa dobro to. Ove godine prošla, mislim, znaš, menjaju se ljudi. Izvinite, kolege, imam pitanje. Roman Marinković mi ceni da ovo za miksu, pazi. Kad smo već kod klađenja, da li igrati plus Bills Bengals? Treba, rekao je miksa. Treba. Miksa, ja mislim biće da mnogo posada, biće mnogo posada. Mnogo šansi, pritom, da. Mnogo je playmakera koji poentiraju. No, jer svako njih ima po trojicu koji poentiraju bez problema. Tako da ono, biće prilike. Pritom su odbrane, ja ne, igraju nekako da otvaraju poentiranje protivnika. Da, da. I ljudi udrite like kad ste vidi. Mislim, kad je Miami bredao 30 poena što ne bi dali Bengalsi 30 poena. Like. I još to s druge strane, Ravensi samo na trčanje su ono, bili na 20. Što ne bi. Sa mrtvom dobro, igru. Mislim da smo ga lepo zaokružili. Jesmo. Ajmo na sledeći. Ili imaš nešto? Ja pa mislim ne da ima još nešto. Šta? Pa još jedna utakmica. Pa ima. A to, da, ja sam mislim za ovaj meč. Ne. Cowboys 49ers. Da li je ovo meč u kome će se najmanje pričati? 12-5 protiv 13-4. Ja mislim da Vanja najviše veruje u Dallas Cowboys. Ja sam izabrao San Francisco. Dobro, ali da li veruješ da jer ti mi delaš da veruješ više od... Ne, ja samo ja mislim da je Dak Prescott da bolji quarterback nego što jeste i da treba njemu da bude pohvale što su radili tamo. A što znači bolji nego što jeste? Pa mislim da je top 10 quarterback. I a što nije top 10? Da. Pa zato što jeste. Ste stavili neke ispred njih kao što pitali su ne, za ne play-off. Ne mi. Nego nismo mi pričali overall. Pričamo. Pa dobro, ovo. Je tako, jer da pričamo overall neki quarterback. Ne osjećam se na tu temu, nego si ti rekao, mislim da je bolji quarterback nego što jeste. Ja sam ovo doživeo, to naše, i on će imamo rangiranje, da znaju gledalci. Da, to nam je tamo, imamo rangiranje preostali. Možda je trebalo da popalimo odmah na početku. Tako je, preostali quarterbackova od 1 do 8. I sad, ja to gledam samo za ovaj playoff. Da. I ako gledam samo ovaj playoff, on se za Cowboys se završava sad. I to se završava za Cowboys. Ja sam gledao rangiranje. Overall quarterbacka i trenutna situacija. To je usko povezano. Sve okej, ja pričam što su to. Ruku na srce, evo iskreno, kako je Kyle Shanahan smislio svoju ofenzivnu šemu, ja bih mogao da izađem dva puta dole i pomislio bi da sam quarterback San Francisco. I vrlo verovatno, ako bi statistički imao statistiku koju trenutno ima njihov quarterback, ja bi tebe stavio ispred Daka Prescotta za playoff od 1 do 8. Zašto? Zato što odbrana 49ersa dozvoljava ispod 15 poena u posljednjih 11 utakmica protivnicima. Cele sezone. Cele sezone, tako je. A neke su ugasili ili s nulom, ili baš s jednim... Baš su bili neprijatni. Znaš ono, baš je bilo... Neprijatno. Ja ne vidim kako će Cowboysi da igraju ofanzivno preskod naš protiv... Imali su mnogo vremena, on ima mnogo vremena protiv Tampa, jer oni nemaju outside rush. Kako je ovde postoji... Seattle postigao 23? Kako je Seattle postigao 23? Imao je 17 na poluvreme. Evo. 17. poluvremenu najboljom partijom koju sam ja video protiv 49ers ove sezone. Od momenta kada je došao Christian McCaffrey. Ne računajući Raiders. Raiders su dali Bog oca pojena. Da, ali mislim da se da to ali, ajde da pričamo o nečemu. Kako je Seattle osvajao te yarde recimo kroz vazduh? Sideline vertikalno. No. Tako? Na Metcalfa. To je bilo to. Da li dala se ekipa koja igra sideline vertikalno? Ne toliko. Dakle, više gađa kroz sredinu. Realno, pa, više gađa pliče opcije. Zato što je CD line
tehnički slot. Slažem se. Da. I onda, ajde da kažemo da li, da li Dallas može da uradi to što je Seattle radio prošle nedelje. Ja mislim da ne može. Ne može, ali da, na šta je isto imao Seattle što Dallas nema. Protiv tih istih 49ersa njima je trčanje išlo u prvom poluvremenu. Da je Walker radio do nekle posao da drži taj boks punim. Ajde, kažemo još jednu stvar. Ja 49ersi i Seahawksi su divizije. Da. Već dva puta igrali, ovaj treći put. I lakše prva, se spremiš. I prva dva puta kombinovano Seattle je dao 20 poena u obe tekme. Yes. Tako da su ih zatvorili dva puta i treći put su dobili nešto što baš nisu očekivali. Sad, Cowboysi ove godine su trčali dobro u jednom momentu, onda se Pollard povredio, u tom momentu su pali trčanje. I ti ako 49ersi ne zadržiš bar malo da oni misle da ćeš ti da trčiš, nego se okreneš ka dodavanjima. A ja nekako i dalje sumnjam u Mura, jer meni nekako deluje da je on ovako, da se trese, da bude tekmo od 50 dodavanja. Znači, meni je on najslabija karika coaching staff u Dallas. E sad, čekaj, taj isti Mur je implementirao da se više trči ove godine tako i mnogo su više trčali. I nije ušao play-off do sad. Ne, ne, jeste. I gledaj, ja samo čekam. Izgubio. Ja samo čekam kad će to da prestane. Jer sumnjam, ne mora da znači. Dovoljno. Ajde, i, znaš zašto je, i znaš zašto je takođe veoma uspešna ta igra trčanja bila da on može da je zove dalje? Zato što je Pollard imao skoro 5 yardi ponošenja. Oni i zato što videli... je Elliot istrčao 11 ili 12 touchdownova. Znači, postoje goal line back koji je odradio posao. A oni su videli, zato što Dak je propustio 5 mečeva, da, njima, da je formula trčanje. Protiv. I da je formula da Pollard bude glavni running back. Jeste. A Zeke više služi kao neka vrsta nešto između running backa i fullbacka. Sve stoji. E sad, statistički, protiv koliko odbrana koji su top 3 protiv trčanja su igrali Dallas Cowboys? To morao bi Srki vidjeti. Ne, stvarno bi morao da vidiš protiv koga su igrali. Da. Kad uzmeš ceo raspored njihov, protiv koga tražim, su sve igrali. Samo protiv koga su igrali. Ne, samo idi protiv koga su igrali Cowboys. Evo, već ti reći, kada su izgubili protiv Washingtona 26-6, to je bilo poslednje nedelje, tako? A oni čak nisu top 3, ali da kažemo... 64 jari trčanje su imali. Ali gledaj, uzimaš uzorak poslednjih 3 nedelje kada Elliot ima 2 jarda po nošenju, kada Pollard nije igrao, nije fair. Ali igraće Pollard i svakako neće biti mnogo uspešan trčanjem protiv ovih. Vidi, to meč su igrali i Pollard. Ali tek se vratio iz povrede i moje, okay. To je ono prva tekma nakon propuštenog, a Elliot je pre toga igrao i protiv Tennessee-a užasno, ali Titans su top 3 odbrana od trčanja. Generalno, ne računam skroz odbranu, nego samo protiv trčanja. Sumnjam da će na ovoj utakmici trčati Cowboysi toliko i mislim da će se okrenuti ka onome što su Seahawksi radili u prvom poluvremenu, što protiv 49ersa u principu možeš da radiš jedno poluvreme. I to će stati jer je pritisak ogroman i secondary je onako malo u drugom planu, ali su mnogo dobri igrači. Ove godine, jest, ali tipa Charverius Ward nije, ali igra jako dobro. I već je, tipa McCaffrey na prve dve tekme zadržano 43 yardi na dve tekme. I onda je McCaff eksplodirao sa 100 i kusur. I... Ne, ja se slažem, ja sam i to možemo dodati, mislim, nije neki wow pik, ja sam vjerao San Francisco. Zato je meni teško jer gledam matchup naš Dak i napad Cowboysa protiv odbrane 49ers. Tu mi je, koliko god da Dak igra savršeno, ne vidim šta način je radio, da ono dobro. Šta je radio, što li Raiders i pa su uspili posljednog 30 poena? Pa je Steedam, Adams su izdominirali. Pa prvo Adams je izdominirao. Evo šta su imali, kako je Adams postigao jedan touchdown pokraj leve out linije. Svi su ga pustili jer su bili opozorno stidom. Sad ćemo da ga uništimo. I dobio je udarac u momentu kad je bacio loptu. Ja ne znam kako, ni ja nisam verao da stidom može dok dobio udarac da baci 40 yardi. On je bacio. Nikog nije bilo u sekundiru. Jer su svi poletili da unište stidom. Drugi je bacio, samo Bog zna kako je Adams uhvatio onu loptu u padu, kako je ona ostala u njegovim rukama. To je ono, to je čudo. Mislim, imao je... Samo da analiziramo kako su došli. Imao je neke čudotvorne poteze, ali opet na kraju krajeva taj isti Stidham je koliko bacio 2 interceptiona ili 3 na toj tekmi. 2. Gubio lopte. I ako gubiš lopte, ti ne možeš da pobediš. Sad, Prescott ove godine ima najviše izgubljenih lopti na uzorku odigranih utakmica. Odigrao je savršeno protiv Tampa, nije mu pritisak, ona ofanzivna linija njegova je napravila bedem. Ne znam da će moći ovde to odvorati. Mislim da neće. Najmanji pritisak, njegovo forsiranje, eventualno, može da bude problem. Ajde sad uzmemo 49ers ofanzivno, protiv odbrane Dallasa. To je jedna od gorih odbrana protiv trčanja. Oni ubijaju kako trče. McCaffrey ima 100 yardi scrimidža na svakoj tekmi. Znaš koliko poena postižu od kad je Pardy postao quarterback? Po utakmici. Skoro 30. 35. Verovali ne, 35 po tekmi postižu od kad je on postao quarterback. On od kad je postao quarterback ima 242 yarda po tekmi dodavanjem i 2,5 touchdowna.
potegnu. Znači, lude brojke, to je Shanahan. Znači, ti kad pogledaš, ne, jeste, nije Shanahan, nego je Shanahan plus ofanzivna linija koja je bolja od ofanzivne linije Dallasa, plus, plus ofanzivne opcije, ne McCaffrey, ofanzivne opcije. Playmaker, jer playmaker. Sve kreće od, razumeš, playmaker running back, playmaker fullback, playmaker tight end, playmaker hvatač koji je i running back i fullback i šta god poželiš da. Ja i još dva, tri hvatača čisto da se popuni. I to moramo da uzmemo u obzir kad ocenjujemo quarterbacka. Jeste on stavljen u idealnu situaciju, ali mislim, ono život nije fair. Mislim, vidi, u idealnu situaciju stavljen. E, Gabir, nije fair. Vidio, još si dobio crveno-beli duks, pazi. U idealnu situaciju i prošle godine, da kažemo, stavljen Garoppolo, pa nije došao Superbola. Znaš, ok, nije imao McCaffrey-a, ali da, je bila dobra situacija. Ponovo nije bilo na njemu, nego je bilo na ekipi. Ne, bilo je, tako je. Tarti ispustio presečan lopt. Pa kaže, bilo je na ekipi, znaš. Pritom, ova odbrana je bolja od odbrana prošle godine. Jeste. A ovaj napad je mnogo bolji nego napad prošle godine. Ja se slažem, ja biram San Francisco, samo mislim da će biti malo bliže nego što mislim. No, pa ja ne mislim da će biti blowout, jer će Dallas raditi svoje jednom trenutku i samo će to da stane. Znaš, 49ers su ekipa koja stvarno radi od kad je tu Pardy, kad je tu McCaffrey, igraju četiri četvrtine. I jedna su od rekih ekipa koji igra četiri četvrtine. Dallas je imao mnogo utakmica da nisu igrali četiri četvrtine ove godine. Gde su se pojavili, pa evo, protiv Washingtonu. To je sramota. I nemamo da pričamo o tome da starteri nisu igrali taj meč. I nemamo da pričamo o tome da im nije bilo važno. Ja. Opet gledamo utakmicu protiv File. S rezervnim kvoterbekom su dobili jedva Filu. Nivo koji održavaju jedni, koji održavaju drugi, to je besmisleno. Ovo je nerealno, ovi 49ers je ofanzivno. Ovo je nerealno, 35 poena po utakmici. Meni je nemoguće ovo da postigneš iskreno salary cap eri. Najiskrenije, jer San Francisco je direktan uzrok što je salary cap uveden. Jer oni su kupovali sve i svakoga 80-ih koga su mogli i stvorili su imperiju, bukvalno, da, koja je zaustavljena tako što je uveden salary cap. Zbog njih je bukvalno izmišljen salary cap da bi bilo izjednačenije. Da, nije bilo fair. I ti sad u salary capu imaš upravo ekipu koja što, naš, nije fair. Ubodeš, ubosi klinca koji ne gubi lopte. Znaš, gubi malo lopte, ali pritom njegova sigurnost i donošenje odluka. Ti da imaš tri touchdowna po tekmi. Ljudi, to je baš izvini, aj recite mi. Da li, imamo Diba. Dibo koji je, ne znam šta je, anomalija neka. CMC, isto je na nivou anomalije. Imaš Ajuk. Ajuk, dobar. Koje... Kittle. Kittle, šta ćemo s Kittlom? Znaš, sve ovo što spominješ, ti sad pogledaš i kažeš, čekaj, imaš ekipu koja ima jednog, dva. Sad imaš četiri. Ali dobro, ali to su njihove akvizicije. Znaš, ne, Trent naravno. Williams je akvizicija. Ali, to ali vidio, 49ers su ekipa, kako je doveden Trent Williams? Na veliko njegovo nezadovoljstvo. Ono, penzija ili ne, za Washington ne igram. Došao je. CMC, to je vidio se da je to razvod braka. Da, to mora da se ide da, na suprotnu stranu. Karolinu, svakako. Došao je on u tom trenutku. Umeo da ubodu na draftu. Fenomenalno da ubodu svuda, pridom. Sve. Legenda, Hall of Famer. Realno Hall of Fame. Znači, umeš bukvalno free agency da uradiš, umeš da traduješ. Bez da se penzioniše bi ga stavio Hall of Fame. Da, samo za, gledaj, a nije uzao da. Super Bowl. A još. A još. Za ovo što je uradio, za ovo potezi o kojima će se pričati, na, znači, on pravi stvar. Ako se desi slučajno da je ovaj dečko njihov kvotrbek s kojim idu dalje, a ja mislim ako stignu do finala konferencije da on jeste to, znači samo treba da prođe ja, Dallas. Ja čekam ovo, ali okej. Okay. Mislim, šta da pričam? Uboje lika posljednjeg pika da mu bude starter. I pokido. Pritom, možda traduje Trea Lensa. Da, bila je priča o Trea Lensu. Jedan od komentara na Kavenagi na Twitteru rekao, čekaj, kako možete ovo da kažete za Trea Lensa? Mi ne govorimo da je Trea Lens loš. Nego da je situacija potpuno drugačija nego što je bila. Nema film. Slušaj, ne možeš ti da uzmeš sad dečku koji daje 35 poena, mislim, to koji je u napadu, koji daje sad 35 poena po utakmici i da mu kažeš, druže, on se oporavio, a ti sedi malo na... Nema šanse. Neće biti ni otvorena borba. Nema prosto nema i Pardy ima mnogo više futbala odigrano. Ljudi, opet mora pogledaš kako je pokrenuo neki igrač. Koliko je Kittle dao touchdownova pre nego što je Pardy za igru? Malo. Evo sam go fantaziju. Bukvalno ima dva touchdowna potekne od kad ovaj mali igra. Znači, nerealno je kako je pokrenuo neki igrač i kako se otvorio playbook zbog nekih njegovih odluka. I cela ekipa je nekako, znaš, ono, kao homogena. Mm-hmm. Tako mi deluje. Sve ide kako treba, niko nije sujetan. To ajde, totalno mi je dobar balans. Odbrana Dallasa ne može da igra protiv ove odbrane ako se igra sve kako treba. Prošle godine šta je bio najveći problem? Mislim, prošle godine, nemo se pretvaramo da ovo nije bio divisional prošle godine. Tako, divisional je ovo bio. Nije, oni su dobili Green Bay u divisional. Izgubili su... Znači, ovo je bio wild card. Wild card. Gde je San Francisco išao u Dallas da igra ovu tekmu. Da, Dallas je bio prvi. Tako je. I šta se desilo na tekmi? Pregaz.
Nije Dallas bio prvi. Dallas je bio treći. Pa bio domaćin. Bio prvi u diviziji. To mislim. Dallas nije isporučio. Ni približno, ni prvo trčanje nije išlo. Protiv slabije odbrane od ove, tako. To smo konstatovali. I opet, kad je bilo najpotrebnije, čovuk. Oni su imali ono, 3 and out, loši napadi, bez ideje. A imali su i Cooper. Sad, i oni igraju malo bolje ove godine, ali igraju protiv boljeg protivnika ove godine u gostima. Kako igraju San Francisco 49ers i kod kuće ove godine? Prate, dominiraju. Znači, oni u Kaliforniji ove godine šure. Nekako se sve namestilo da ide na njihovu vodenicu. Dallas su treba savršena tekma. Treba bez izgubljenih lopti, sekovi, osvojene lopte, i ono, baš sve. Pazi, iako nije matchup kao Chiefsi i ovi Jaguarsi, ali i za Jaguars i za Cowboysi treba savršen meč da bi mogli da pobede. Mislim, na to se svodi. E sad, ono što Cowboysima ne ide na ruku je da Brock Purdy ne prodaje lopte. Nije taj tip. Mislim, ne radi to. Realno. S druge strane, ok, i ovo što je Vanja rekao za Preskota, to jesu dobre stvari, ali ja se, mislim, bojim. Ja vidim da će Dallas, kada bude u zaostatku od ono, 7 poena, krenuti samo Kellen pas. Moore. Samo pas, nema trčanja, dođenja. To je nešto čega se ja bojim. Nisam siguran, ne mogu da kažem, bit će tako, ali ako biram ovako ofanzivni koordinator, da kažem, ajde Shanahan, jer njegova zamisao protiv Dana Quinna. Dan Quinn je jako dobar defanzivni koordinator, ali jednostavno Shanahan ima i bolje oružje i malo bolji sistem od ovoga što ovaj radi. Ajde, kažemo da je to ujedinjenje. Yes. Da. Tomo, Dan Quinn je bio head coach Falconsa kad je Shanahan bio ofenzivni koordinator u onom Super Bowlu. Ako okrenemo DeMeco Ryans, Kellen Moore. Brutalan posao radi. DeMeco radi bolji posao. Ceo, sve je postavljeno San Francisco. Baš vrišti San Francisco. Baš vrišti San Francisco. Iz svega, ali ono, Dallas može da ima savršen. Ako Dallas odari ovoj pobedi, eto, oni su Dark Horse. Mislim, vidi, imamo tu, imamo nepoznanice. Ako pobedi u ovome. Vidio, imamo jednu nepoznanicu. Ide na rivala iz divizije. Ako obrni, okreni, ide na rivala iz divizije. To svakako, da. Ali pazi ovo, nepoznanica strane 49-se je Brock Purdy. Koliko god da mi pričamo o njemu, znaš, ne znamo šta je u glavi sada. Ok, prošle je bio wild card, ove nedelje je divizionalno. Znaš, ne znamo da li će da to drugačije on percipira ili neće. Nema iskustva, definitivno. To je slaba strana, da kažem, 49. Slaba strana Cowboysa, već smo rekli. Prvo, ono, moraju da odigraju savršeni u napadu i u odbrani. Ćemo pričati malo o kickeru? Mahiru, ajmo. Mislim, to je baš ono... Treba da ga podrže, iskreno. Svesno sam da je omašio 4, ali i ove sezoni ih je toliko puta izvlačio. Ove godine šutno je... 50 puta i promašio 3. I onda to je 90%. Da li je bolje da uzmeš sad novog pred... Ne, na potpisao je to. Ne, to je na practice squad. Ne, to je squad. Ali dobro. Viskano. To je Viscano. Za svaki slučaj. Da, koji je imao 10 šuteva u karijeri. 9 to je nešto bio u Chargersima. Da, koji je promenio 10 ekipa. Ne, on je bio u Chargersima, u Patriotsima, u Cowboysima. Promenio 10 ekipa. Ne znam da je nije bio u Bengalsima. Mislim da je on samo doveden malo kao da se Maher... Hej, kao, pritisak. Slušaj, da. Kada stigne vest iz NFL-a da danas na treningu Maher nije promašio šut, eto zašto je doveden. Razumem, zato što ono, ima 10 kamera, to je Dallas. Ej, vidi. Razumem, ima 10 kamera na njemu Jerry i prate Jones svaki šut. Jerry Jones je tweetovao tokom utakmice, ako neko zna da šutira, imamo dres za vas, samo sigurno siđite je to njegov sa tribina. Ili je to ovo? Nije njegov tweet. Ne, sigurno... Otkud ja znam koji je pucao, Ne, može se napravi u Photoshopu, da se razumije. Ja nisam vidio da je on. Da li si da njegov tweet? Da bi Good Morning Football izvestavao o Photoshopovanom baš... Pa. Nisam siguran da li, pa dobro, može se obrišati tweet. Ne, svojno, vidio sam taj tweet, samo nisam siguran. Vidio sam i raznih izmišljenih tweetova. Jesi siguran da mi postojimo, mislim, možemo i tako, ali čekaj, ne, stani. Srki, sad ti ode u drugu ekstremu. Vidio sam lažirane tweetove, mislim, i to ljudi rade, znam, da se razumemo. Znam, ali sumnjam da bi baš izvestio ceo NFL o lažiranom tweetu. Ali ne, pozniš to šta Jerry, šta ga boli u ovom. Malo je prozila kikera. Mislim, njemu to. Nije mu kao ne, problem da u životu. Ne, kažem da jeste ni da nije, nemam pojma. I šta će kiker da mu kaže? Da, ne, ništa mu kaže. Yes, boss. Idemo dalje. Ma vadio slušaj, je ceo Dallas. Slušaj, kiker je ove godine igrao vrhunski. Samo ja hoću da pomenemo malo, nismo rekli ni reč o tome da je dečko promašio. Vidi, ali u pravu si Vanja, treba proveriti. Dečko je promašio kažem... 4 ekstra poena za redu. Okay, to niko nije uradio. Pritom, ja mislim da se nikad nije desilo da 3 ekipe iz jedne divizije igraju u divizijskoj rundi. Stvarno? U, to je mnogo zanimljivo. Istraživao sam, ali nisam mrzalo me da idem u nedogled. Jer sam kucao da nađem ovako i nije mi izlazilo ništa.
jer mi izlazilo ovako za play-off generalno, što se dešavalo mnogo puta. Znači, Erin nema Twitter. Ja, 2011. je posljednji put Twitter. To on brinče, pravo si. Ne, ne, ne. Ta nije ni Jerry toliko blesao, stvarno. Ovo je fake, ma da. Da, upravo si Vanja, izvini. Ne, sve je okej, nije toliko, koliko god je jeste luda, nije baš toliko da uzme sad Twitter čovjek od 80 nešto godina. To je stvarno. Boli govore, evo. Dečko promašio br 4 ekstra poena. Ne kaže da se nije desilo 32. Jeste, znači 90 godina. Evo kaže fake is breaking the internet. Hvala. Da, pa. Nije ni prvi ni poslednji. Da. Jerry Jones, ali neko je platio plavi badge. Da. Živeo Elon Musk. Da. Ma ne, pre, to je napravljeno. Dobro. Ajde da kažemo da neka suma sumarum je odrađena. Jesmo. Jesmo, slažemo se. Šta nam je zaključak? Kikiri će pobediti za Dallas. Zaključak nam je da je bolji tim, bez San obzira što ima samo jednu pobedu više ove godine. San Francisco, boljem naletu, bolji, znaš ono, govor tela, bolja energija, bolja šema, domaći teren. Evo, Amigdala isto potvrđuje. Nema Twitter čovek, ima neki real Jerry Jones. Ali, to je zaključak, izvinjam se. Pa, zaključak je, nadam se, dobro i tek, iskreno. To je Sunday night. To je Sunday night, kad počinje u? Pole jedan. Dobre, malo ranije. Mislim da su to termini za finala konferencije. Neće početi u pole jedan, jer će ova prethodna da traje. Dobro. Jer ako ne budu trčali, oni su kao računali 3 sata da traju Bengals i Bills. A to ako nema trčanja, tu nema šanse trajati. Nikola Mijatović, čovek, zaključak kaže San Francisco osvaja sve. Dobro. Ovde imaju matchup, znaš. Ovde ako analiziramo, znači, bukvalno zamisao, imaju matchup. Ako idu protiv Fila, ima gde nemaju meča. Pa to ne idu. To će biti gusto. Ako idu protiv Giants, favoriti. Idu do kraja. Mislim. Ne, su favoriti protiv Fila. Ne, jesu oni favoriti. Samo kad pogledaš matchup, Fila ima više načina da napade, uspostavi, na primjer, trčanje protiv 49ers nego što Cowboys to ima. Uspostavi svoj identitet, pre svega. Ajmo mi na našu temu nedelje, to je ono što nam je na thumbnailu, a to je priča o tih mladih 8 quarterbackova koji su predvodnici LT preostalih jedinih 8 ekipa play-offu. No. Videli smo tamo, njemu smo već pričali, šta smo mi uradili, uradili smo rangiranje, svako od nas je rangirao preostalih 8 quarterbackova od pozicije 1 do 8. Malo smo imali razmimoilaženje očigledno to što smo posmatrali i to jest da, u redu. Da, šta smo posmatrali, to je svak pogled svakog od nas. Da, nije bilo striktno definisano, jel te, kao što nije ništa kod nas. Krećemo u 9, možda u 9 i 10, možda u 9, 0, 9. 9 i 9, to je sasvim u redu. To je sasvim okej. Okay. Ali, ajde prvo da krenemo od najmlađeg, pošto je tema najmlađi. Idemo! Dajte Vanjinih 8, to je rangiranje preostalih 8 quarterbackova. Od poslednjeg do prvog ili kako god. Okay. To za Vanji izgleda ovako. Vanja? Patrick Mahomes broj, ja. To je očigledno. Okay. Najbolji quarterback u ligi, nema šta tu da se diskutuje. Josh Allen je 2. Joe Burrow 3, Trevor Lawrence 4. Top četvorica, po meni, mislim, kako se ja gledao, su franšizni quarterback koji oni sami mogu da iznesu svoje franšize. I to sve su AFC. Najbolji... Sve AFC. Sve AFC, to su najbolji, najperspektivni mladi quarterbackovi. Ja verujem, gde god da ih staviš u koji god franšizu, oni će se snaći. Zatim je Dak Prescott. Prvo, mislim da radi... više, ali malo više nego što je očekivano sa onim što ima na raspolaganju. Pričali smo i Kellen Moore, kakve ofenzivne play calling ima nekad, ofenzivna linija je bila malo istumbana, nekad ne trče dovoljno, hvatački korpus je upitan, super je si dilema odigrao ove godine, ali general koji je broj 2-3, to je pitan Dalton Schultz je dobar tight end. Ali da, preskutu je ova 7. godina i pokazuje u više navrata iz više sezona da može stvarno da igra na nekom visokom nivou, ali on je nekonstantan, zato mi nije u top 4. Hurts je 6. Mogu da bude to izmena. 5. 6. Hurts, Dak. Hurts ove godine, da se nije povredio, možda bi bio MVP. Predvodio je Filu, napredao je užasno ove godine. Hurts ima savršeno sve oko sebe. Najbolju ofenzivnu liniju, možda i jedan najboljih tandema hotača u Smithu i AJ Brownu plus vrlo dobar tight enda i pro bol ovog trkača. Ima sve u napadu. Zato mi nije na nivou ovih ostalih koji nekad moraju da nose i da podignu nivo svoj timo. Brock Purdy mi je 7. I oni i Daniel Jones su mi isti. Oni su produkt sistema. Purdy, mislim, ja kažem, Shanahan, kogod igra quarterbacka, mislim, će imati uspeh. Nabrali smo šta sve ima Fila od oružja. To sve ima San Francisco i još nešto. Možda čak i malo bolje na određenim pozicijama. A Daniel Jones jeste napredao ove godine i manje gubi lopte, a nisam vidio napredak u dodavanju konkretno. Samo mu je smanjio broj pokušaja sa MT da ne greši i da mu više trči Dable. Zato sam ih tako plasirao. Dobro. Ko je drugi najmlađi ovde?
Ti. Najmlađi. Ora, dajte onda mojih osam. Ajmo mlađe. Opa, dečaci. Slažem se za broj 1. To je Mahomes. Mislim da tu nema govora. Zaista najveći mađioničar od preostalih 8 i od svih 32. Sad, ili 64. Onog, ili... onog trenutka kada budemo videli da izgubi od Divizionalu, možemo da pričamo o tome da nije broj 1. A pošto se nije desilo još, onda je Borazir broj 1. Pošto isto i Fioci non stop. Meni je broj 2 Joe Burrow... Naravno, bitka broj 2 i 3, Allen Barrow. Barrow zbog toga što Allen mnogo greši, zbog toga što Allen igra taj herojski fudbal koji ove godine, od kada Dable nije tu, ne funkcioniše za njega baš najbolje. Ko što rekoh, ima dosta izgubljenih lopti. Nekako Joe Barrow mi u ovom trenutku stabilniji od Allena. Allen nekad zna da mi ima onaj pogled jelena u noći ispred farova automobila koji nalazi da ga zgazi. A ovog jedan koji ide u auto. On se ne, on se ne zaledi, on ide u njega. To ti mus. Da. Sorry, to je bizon. Broj 4 mi je Jalen Hurts. Od svih ovih quarterbackova, Patrick Mahomes i Jalen Hurts, ako se ne varam, se spominju za priču o MVP-u. Prosto ne mogu da stavim niže od toga, jer ova trojica zaista jesu nešto posebno, nešto drugačije. Jalen Hurts, kažem, ne mogu, jer i ono, ja kao eto i fan Philadelphia Eaglesa i generalno kada pričamo o tome šta je bila priča prošle godine, od toga da ono, potencijalno hot seat, ako ne deliveruješ u prvi 5-6 mečeva, ćao, ideš na klupu, menjaš ekipu, ideš dalje, ono, underdog, u tom smislu, dečko, ulazi u priču za MVP-a sezon. To mora da se respektuje i to je u potpunosti, da kažem, unapredio ove godine. Pre svega mislim njegovo donošenje odluka. Trevor Lawrence na mestu broj 5, jer od preostala 4 quarterbacka kod njega sam video najveći napredak. Dak Prescott nema neki napredak, igra na nekom sličnom nivou na kom igrao i ranije. Ono, to pohladno. Ako se potrefi taj dan, biće sjajan. Ako se ne potrefi, biće očajan, loš. Brock Purdy, mali uzorak, Daniel Jones, ono, tek smo videli ove sezone da taj dečko može da igra u NFL-u. Lawrence je ove godine ono stvarno pokazao u toj kombinaciji sa Dagom Pedersonom, koji ga je stavio u dobar sistem i u dobru poziciju, da može da igra na, ono, da možemo da vidimo zašto je on pick broj 1. Daniel Jones, kao od preostale trojice, neko koji je napravio najveći iskorak napred, Daniel Jones, slično kao i Hurts, ono, bilo je, ovo je koja već šansa nepotrebno kad dečko nije za NFL, treba da igra basket, ono, studiraju Duke, ovaj, ili generalno ne da uđe u NFL, ali stvarno ove godine napravi iskorak, smanjuje broj lopti koje prodaje, unapredio igru svoje ekipe, igra se, istina, stavljen je u sistem, igra se tako da se koristi ono što on može da radi, to je to trčanje i ti neki pasevi koji su jednostavniji. I zbog toga imam broj 6. Broj 7 i 8 bilo je između Pardi i Daka Preskota. Ponovo, ono, imamo poslednjeg pika na draftu koji nema poraz. I imamo Daka Preskota koji... Dak Preskot je za mene ravna linija, već godinama unazad. On je najviše pokazao svoje prve dve sezone, nakon toga jedna ravna linija koja ne stoji nisko, ali i dalje ravna. On je, da kažem, znači nije mi na proseku kao neka sredina, znači nije EKG, pa kao ono, umro je, pa je ravna linija. On je negde došao, ali tu je i ne mrda. Svi ovi momci idu na gore. Moje mišljenje je da on trenutno stoji. I stoji poslednjih nekoliko sezona. Zato mi je broj 8. Pritom se razumijem, ljudi, broj 8 nije broj 32. A ne, dobro, nije od 8. A je li više nivo Daniel Jonesa od te ravne crte što je Dak Prescott godinama? Da, vidi, opet se vraćam na to. Ja, to je moja filozofija, ne znam, ja tako i kada trenam. Bitno mi je da smo ove nedelje bolje od prošle. Da li smo mi ovde u odnosu na protivnika, ja ne znam, ali mi je važno da idemo gore. Jer kad budemo početi da idemo ravno, to znači da stagniramo, to znači da ne idemo u pravom smeru. Dak Prescott po meni stagnira. Ne vidi napredak neki pretjeran u njegovoj igri. Kažem, zadnjih nekoliko sezona igra na istom nivou. Doći utakmica kad će da razvali, doći utakmica kad će biti u fazonu šta je ovo, nije se pojavio ovaj, nije se pojavio ovaj, nije se pojavio ovaj, nije se pojavio Dak Prescott između ostalih. Ovi ostali momci su... A to je top 10 nivo. Molim? To je top 10. Top 10 kada pričamo u situaciji kad sezona nije počela, kad ih ima 32, pa kad pravimo kombinacije, šta ima od oružja, šta ima ovo, pa mi u našim glavama fantaziramo gde će, šta će da bude. U ovom trenutku, kažem ti, kad pričamo o očekivanjima, tako je, znam šta je u ovom trenutku i kao što sam rekao, za ovaj momke, a Pardija vidim da će pobedi Daka Prescott, to je njegova ekipa. Jer ima bolji tim. To se računa. Sve jedno. Timski sport. Daj Kellen Moore neka napravi sistem ko što je napravio, kada će neka stavi svog kota. Skok s motkom, pa naš, ima motku i sam. Pa nije. Nego je timski sport.
Znači 11 igrača na terenu. On je jedan od 11 storija. Onda sam ja pogrešan posao uradio. Ali dobro. Šta? Ne, ništa, ništa. Vidi, pojenta svako obrazuje svoje. Svako će dati svoju filozofiju. Naravno. Miksa. Miksa. Tvojih 8. Pucem. Youthful 8. Baš čudno, Patrick Mahomes. Prvi je Mahomi. Zašto? Mahomi institucija. Nemamo da vjašnjamo. Pola milijarde. Dečko instant finale konferencije. I vjerojatno će biti MVP. Drugi je Josh Allen, koji sad, ja opet gledam i tim i verovatnoću uspeha. Ako Bengalsi budu dobili Bilse, dobit će na Joe Burrow, ali Allen po meni opasnije oružje jer Allen trči. E sad, ono što mi se ne sviđa kod Allena ove sezone je veliki broj izgubljenih lopti, ali opet ja ovih 8 sam radio samo za divizionu. Znači u ovom matchupu ja mogu da vidim da je Allen bolji QB od Burrow jer Allen može da napadne Bengalse i trčanjem i dodavanjem. I ima bolju ofanzivnu liniju. I zbog toga je jedno mesto ispred. Baro da ima ofanzivnu liniju Josh Allen, on bi mi bio ispred. Iskreno. Ali sa ovom ofanzivnu liniju Bilsi će ga pritisnuti. On stvarno mora da odigra duplo bolje od Allena da bi Bengalsi pobedili. Treći, ovo četvrti mora bude Jalen Hurts, jer je Jalen Hurts kandidat za MVP-a. I ove godine kad Jalen Hurts nije igrao za Filu, Fila je bila užas. Pritom, verujem da Fila dobija Giantse, tako da oni idu dalje. Znači, Bengalsi i Bilsi ovde, da kažem, dva kvotrbeka nevezano za to ko će da dobije, samo zato što je ovo meč godine, po mom mišljenju. I što su ova dvojica, budućnost, ovi, sve najbolje za ovu dvojicu, eto. Za Burrow i Allena. To je meni vrhunac igra kvotrbeka sa obe strane. A na potpuno različit način, zanimljivo. Peti je Brock Purdy, ove statistike koje on pravi, bez obzira što nema iskustva, što odigra jednu playoff utakmicu, dečko od kad je počeo da igra, računujući kad je zamenio Garoppolo u prvom poluvremenu tekme, on nije izgubio ni jednu. Nije izgubio ni jednu, ima nerealne statistike. Jeste to ofanzivna linija, jesu to oružja, jeste to Shanahan, a on će pobedi u playoffu vrlo verovatno Dallas Cowboys. Znači samim tim je u boljoj situaciji. Možda on nije bolji igrač ovako da nema te kvalitete koje ima Dak Prescott. Ali za Daka Prescotta se playoff završava, ja mislim, najubedljivim porazom od svih ovih koji će izgubiti. Trevor Lawrence sa Jacksonvillom, rekao bih da ono, Dagi P, eto tu sam negde našao tu povezanost, da će Dagi P staviti Trevora u neku situaciju da oni sa Chiefsima odigraju nešto bolje meč. Pritom, šta mi se sviđa kod Trevora, on je za mene neistražena teritorija. Što kaže Jimmy, odaka sam već vidio mnogo. Od Trevora sam tek ove godine vidio otprilike nešto što bi mogli. Ovo, 4 intersepšona i 5 izgubljena lopta. I da se vrati da dobije tekmu. To je nešto što Prescott nije uradio nikad. I to je nešto što meni govori da bi, ne mora da znači, ali da bi Trevor Lawrence mogao da bude ono klač u nekom trenutku. Sad, jedan interception od tih koji je bacio bio najočigledniji pass interference ili holding defensivni, kako god vam je volja, bilo je očigledno da je to moralo se svira. Ali tri koje je bacio, koji su bili legit, su toliko glupava njegova dodavanja. To je nešto što mora da gleda film i da sazir, jer takve greške ne sme da pravi. Takve greške pravio Daniel Jones. I ono što je veliki problem bio za Daniela Jonesa su fumble-ovi. Ali opet kad gledam, Trevor Lawrence trči i dodaje. Brock Purdy trči i dodaje. Hurts trči i dodaje. Daniel Jones trči i dodaje. Dak Prescott više ne trči. Dak Prescott od onog momenta kad mu je slomljena noga više ni ne pomišlja da trči. Dak Prescott je postao paket passer. Mislim da bi bio paket passer da dodeš samo iz džepa isključivo, mora da budeš Joe Burrow. Evo od ovih osam samo Joe Burrow, da kažemo, se drži džepa. I on je imao ozbiljnu povredu noge takođe. Ali njegov talenat, dodavanje i decision making, kad će da baci koju rutu, u kom trenutku, koliki je volumen na lopti, koliko oštra lopti ide, to je nešto što Dak ne radi. Tu je razlika između njih. Mislim, ako gledamo ko je top 10, onda bi mi Dak bio na 10. mesto, ali bi mi Baru bio top 5. Eto, tu je razlika u njihovom talentu. Ali ovi drugi momci svi trče. Svi trče, svi su dual threat. Znači svako od njih može da ima tekmu sa 50 plus yardi trčanjem, neki su imali sa 100 plus yardi trčanjem. Svako od njih trči za touchdown. U play-offu je Trevor realizovao u ovom play-offu već za dva poena. Mislim, i ti računaš da će on u tim nekim situacijama probati. Daniel Jones trči, da. Ali, gledaj, Dak sve manje i manje. Ja mislim da Dak ima strah da trči. Što je logično, nakon onog. Stoji. Sve stoji. Samo taj kvalitet je meni bio gotivan kod Daka u ruki sezoni. To mi je bilo lepo videti. Jer to je neka budućnost koju ja vidim za američki futbol. Kotrbe koji trči. Koji trči. Da. Znači, samo on mi od ovoga ove godine odstupa.
Dobro, ajmo da imamo najiskusnijih osam. U najiskusnijih osam. Pazi, ja sam drugačije postavio stvari. Ja sam malo postavio, više sam sabrao sve što se dešavalo do sada. Ovo je moj pogled. Mahomi je Mahomi. Nemam, ne znam ni što bih više. Zvanično možemo, kažemo Mahomi je broj 1. Mahomi je broj 1. Da. Pa ajde zaista. Koga želiš, ajmo ovako, koga želiš na kraju utakmice, ne na kraju, koga želiš u utakmici da imaš? Ja bih volio Mahomesa. Sve može da uradi. Zaista, to je moje mišljenje i broj 1 mi je. Zašto mi je Barao ispred Alena? Išao sam po kvalitetima, dakle u kontekstu toga ima taj kvalitet više. Alen, da, slažem se, može da trči, ali mi više bih volio Barova da imam na toj poziciji u trenutku kada se, da kažeš, ej, imaš fantaziju, ne fantaziju, ti si menadžer, koga biraš, a ne možeš Mahomesa. Barova, ja bih odmah stavio Barova, onda mi dolazi Alen koji je zver. Dakle, to je čovjek, evo, i komentari su neki njih ustaće i kad ga pogodi nuklearni projektil, otprilike. Bukvalno. Znaš koja akcija opisuje savršeno njega? Izvinite. Koja? Da Mrema, pričamo. Bio je jednom snik na četvrtom za jedan. Dobro. I on je krenuo snik. I vratili su ga nazad i krenula lopta da mu ispada. Da. I on je uzeo loptu i okrenuo se i onda se zakucao u jednog lika, pa je napravio rolling i bacio se na kraju i uzeo 3 yarde. To je to. To je Josh Allen. To je Josh Allen. Znači, gledam akciju i mislim ovo nikom drugom ne bi uspalo. Znači, ovo je bio fail, sila. Fail. Šta je ovo? Vidi ga koliko je lud. Slike za prvi dan. Znaš, kad u igrici imaš, ne znam, imaš nekoga na koga ne računaš da može nešto da uradi i to je to otprilike. Bukvalno, to što buldožer. Što je Srđan sad rekao, no, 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 yes, no, yes, no, yes, no, to yes, je ta reakcija. To je bukvalno to. On je tank. Dakle, ako ste nekad igrali igrice, on je tank. Dakle, to ti je tank. Imaš onog što je roll, ne znam što će da ti bude, da li mađioničar ili će da bude sa strelama. Ovo je tank. Ovo je čovjek koji ide napred i tako je. I bije se na pola jarde. Šta je on? Bum, bum. Kombinacija Big Ben i Cam Newton. Big Ben i Cam Newton kombinacija. Okej, okay, zanimljivo. Ali trče kao jedan, baca kao meni drugi. Meni je on Josh Allen. Moram ti priznati da je baš neka priča za sebe. I on mi je definitivno broj 3. Mislim da su onom svima broj 3, broj 3. Znaš, to je sad samo nijanse otprilike. Četvorka, meni mora da bude Jalen Hurts. Ti si Miksa rekao, ali ja apsolutno delim mišljenje. Ne mogu da vidim bilo koga na poziciji broj 4 ko može da se nađe, a da nije Jalen Hurts. Zašto? Čovjek je, zahvaljujući svojoj igri, moje mišljenje, naravno, fila je popunjena sa svih strana, ali moraš da budeš. Ali Hurts jeste taj napitak, taj dodatak jelima koji ti je potreban. Da kažeš, ej, sa Hurtsom to je neki drugi tim i još pride si MVP potencijalni, broj pobjeda file, ej, ljudi, kad smo radili power ranking, niko nije sanjao ovo da će se desiti, ja mislim da je Hurts taj koji je doprinao i tekako tome. Zato mi je broj 4. I ako opet idem po toj skali koga bih volio da vidim, njega bih stavio u neku svoju zamišljenu ekipu i rekao, ok, ti imaš nešto što mi deluje da može da podigne moral cele ekipe i onda idemo dalje. Sad, Dak Prescott mi je anomalija, zašto? Ne verujem ja toliko Daka Preskota, ali je toliko pregazio milja i toliko stvari doživao, uključujući povrede i vratio se. Dakle, ja mu dajem respekt u kontekstu, znaš, uličarski moment. Ej, vidi, pa uličarski, bukvalno, znaš, kao GTA. Išao je u teretanu dovoljno da zasluži respekt. Otprilike, uradio si dovoljno, vratio si se posle jedne ozbiljne povrede, to mora se poštuje. Pobedio si Tampu kakva god daje, otišao si negde, ja nisam verovao da će pobediti, pobedili su. Nikad nisu. Prva pobjeda Daka nije u play-offu, nego da prođe prvu rundu, prvi krug. Nije dobio. Nije, dobili su Seattle, čini mi se. Jednom su prošli. Ali vidi, Tom, na primjer, nikad nisu prošli divizionu. To je sad. A kad je on? Pa nisu 27 godina prošli divizionu. Kažem, dajem mu respekt po ene, otprilike. Iako, kažem, ja bih ga stavio na osmo mesto, ali sam razmišljao sledeće. Više je pregazio Trevor Lawrence. Trevor Lawrence još to nije doživio. Znaš, nije... Znaš što je meni problem za Dak? Sad kad pričamo ovako u opštinu. Pa šta ti je? Pa to je point. Tony Romo meni vrh potrebek bio. Dobro. Mislim da Dak čeka ista sudbina. Da bude Tony Romo. Da bude Tony Romo. Da uvijek bude u vrhu, da uvijek bude dobar QB. To si baš... I da nikad ništa ne uredi. Da, to je to. To je ta priča. To je ta isto je uvijek bio, ono, kad pogledaš talenat ruke, dodavanja, statistike, dobijanje utakmice, sezone, ekipu oko njega, i ništa. Ali... Uvek to neko ali. Ali ja kažem, dajem mu respekt na miljažu. Jer Trevor Lawrence još nije to doživio. Danny Jones to nije doživio. Brock Purdy tek nije doživio. I sve se slažem s vama, sve ste lepo rekli, ali ja bih Prescotta stavio čisto, ej, proživeo je i povredu između ostalog. Treba se vratiti, ljudi, vi ste sportisti,
Dakle, znate šta znači, ostaneš pred celu sezonu bez nečega što ti je san i vratiš se kako god, ti si se vratio, dobio si podršku, ok. Tako da mi on, Trevor Lawrence mi je bolji od, i od Jonesa, ne od Pardija nužno kao bolji, ali više su imali stvari koje su morali da savladaju da bi došli do ovde. Tako da mi Lawrence broj 6 i pokazao je da, o što ti rekao, ej, žilav je, čekaj, kad su svi otpisali Jacksonville, Trevor Lawrence, ma nije se predao ni protiv Chargersa, znaš, 27-0, ma nema predaje, to mi se dopada. To je velik moment. Stav, znaš. To je redak moment. Baš i redko. No. Znaš, da ne, ti nisi posrano, nisu ti se ramena oklimbesila, ne sediš kao da si izgubio sve. Znaš šta, što je još dobro, to je zarazno. To. To se prožima, ma, ali ono, kroz vazduh. Osećaš ga. Kao znaš, virus. Ono, elektricitet. Čitava ekipa od jednog, znači bukvalno od jednog do drugog, od jednog do drugog, ti si zarazio za jedan drive. Ovako. Si zarazio 50 ljudi oko sebe. I svi su u fazonu. Yes. To je to. Ali na što je onaj moment? Niko ne zna zašto veruješ u nešto, ali ti veruješ u nešto. Mm-hmm. Znaš, to su te velike zvezde kad ih sreteš. To je karakteristika pobednika. A to je karakteristika nekih. To neko samo ima urođeno u sebi. Znaš, ne znam kako da ih opišem. Pobednici, velikani, zvezde, šta god da su. Lider, ali ne, osjećaš se pored njega, si u fazonu, to ono što stalno pričam, dođe neko velik i kaže, skočimo, ajde svi skačemo kroz prozor. Nije te joj rekao, skočite vi, nego ja idem kroz prozor. I svi se zaleću na prozor, niko ni ne zna zašto se zaleću. Pa kao on skače, skačemo i mi. To ti je manje više to. Zato mi se Lawrence baš dopao u tom kontekstu. Sumnju sam u njega, ali stvarno, svakam čast. Danny Jones, ljudi, odigraju utakmicu neke jedna jedina u njegovom životu, ali čekaj, kako je odigrao u sred Minnesota, kakva god im je odbrana, je liko očekivo Danny Dimesa da baca onako, da igra onako, da trči, da bude neko ko da ti gledaš, čekaj, ovo je tvrd tip, ovo da. Neće biti, ja sam verovao u Giantse, ali nisam očekivo Danny Jones da će imati onakvu utakmicu, tako da respekt, a Brock Purdy zašto mi je osmi? Polako. To je najmini filma. Ajde, dečko, te vidimo. E, samo zato, vi ste u pravu, sve ste lepo pisali, samo je ovo moja filozofija u pogledu, ajde te vidimo, čekaj da vidimo kad budu prvi problemi nastali. Onda hoću te vidim. Znaš, da vidim da li će šta doći pa reći. Dobro, bilo je problema ove sezone. Ali opet nekako mi djeluje kao da on nije bio taj koji on morao da bude taj koji rešava. Kako nije? Protiv Raidersa ih on nosio ruku na srce. Pa jeste, jeste. Ali još je malo. Jeste. Tri touchdowna po tekmi bukvalno ima. Kažem, to je bolest. Jeste, ali možda sam ja... I opet vidiš na šta on ima. Što isto jako redno. Da. Bol, da ne kažem. Vidi, mogu ti hladanje. Meni se on dopada, on je meni kupio. On, brate, ne menja. I onda kad baci taš dan, tek da postane deset. Znaš viš, dokle me kupio? Transformaciju iz ubice. Ja bih ga stavio na prvo mesto koliko me kupio, ali pokušavam da budem racionalan, ništa drugo. Znaš kad je mene kupio potpuno? Ovo sad posljedna utakmica. Sa desne strane kad je išao, on u skoku, hop, evo ti čekaj. Svi te dodavanje wow. za Juka, što nije bio taš dan. Što bi mu bio četvrti taš dan na tekmi. Trča prvo ulazak u džep, izlazak s polja u džepa, pump fake da zamrzne, edge rushera dode još polja, još jedan pump fake da sačeka i projektil u kutak end zone gde ovaj dobije loptu u ruki i ne hvata. Kad pogledaš textbook svaki quarterback bi rekao, brato, ovo je... Nestvarno je, zaista je nestvarno, ali ajde. Okej. Okay. Moramo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Čekaj, mogu samo jednu stvar da uradim. Ajde. Da pozdravim našeg brata Vladu Fašketa, iz Dogme, koji je skuvao jel te, tri hmeljenja i dva hladna hmeljenja, najbolji ukus na svetu, kaže, on redovno prati, kao što možete da pretpostavite, veliki ljubitelj, kaže, Allen Barrow, Lawrence, Hurts, Pardy, Jones i Prescott. Samo shout out našem dragom Vladi, volimo te. Ajmo dalje. Ajmo, idemo na prognoze. Da vidimo, aha, prvo od prošle nedelje. Ajde, od prošle nedelje. Da vidimo, prvo od prošle nedelje, pa ćemo odmah da zatvorimo i ovu nedelju. Ko se sekao? Ajmo ovako. San Francisco, Seattle, svi smo birali Cisco, svi smo pogodili. Da. Chargers i Jacksonville, Vanja Srki i Veliki Srki. Chargers i birali, nisu bili u pravu. Miksa Vanja, Miksa ja i Pablo, to je Miksa Pablo i ja smo izabrali Jacksonville i bili smo u pravu. Buffalo proti Miami, svi birali Buffalo, svi smo pogodili. Giants i Minnesota, Miksa ja i Pablo smo birali Minnesota. Ali pazi, nismo bili pravi. Pazi, identični izbori, da. Pazi kako smo se... Krećemo se u trojkama. To, trojkama. A, Đuro, trojke su šta? Osnovne jedinice divizacije. Reči prošli put. Osnovne informacije divizacijih jedinica. Napravio si band prošli put. Vanje i dva srke. Ja, ima naš da, Cvorović, valjda. Da, da. Imamo band, Vanje i dva srke. Ajmo dalje. Bio je još neki meč. Baltimore, Cincy, bilo je, svi su bilo je još Cincy. Mečeva, čekaj. Da, i pogodili smo za Cincy. Dallas proti Tampe.
Miksa, Srki, Pablo birali a Tampu. A moj brat Miksa. A Vanja, Jimmy i veliki Srki su birali Dallas i pogodili. Uf, tako da, Brady niko nije bio savršen, tako? No, on nije, nas trojci ima 5-1. Dobro. Da vidimo gde smo, što se tiče, ovo je Semafore prognoza samo za playoff, restartovali smo brojač. Vanja, Jimmy dele prvu poziciju 5-1, 83,33% uspešnosti, veliki Srki i Srki, ne, nešto se desilo loše. Veliki Srki, Jimmy i Vanja imaju 5-1. Da. Ok, 83,33%, svi delimo prvo mesto. Drugo mesto, to je četvrto bi trebalo, tako, prvo, drugo, treće, četvrto, dele Srki, Miksa i Pablo sa 4 pogotka i 2 promaša, 66,66%. Da, tu je malo. Da. Svi smo mi drugari. Ok, jel imamo Run Your Pool ili... Yeah. Imamo i Run Your Pool, ajde vidimo. Tu se nije restartovao brojač. Ne, tu se nastaje. Tu se nastaje. Bolings je i dalje prvi. Bravo. A Bata je vodio veći deo sezone. Jeste, ali ga je Bolings stigao na kraju. Bolings vodi poslednjih 4 nedelje. Tako je. 188 Bravo. Pogodaka, 87 promašaja. Drugi je Bata, 186, 89, Slavko ili Šlavko, 185, 90, Goto, 97, Inđa, Vanja i Stef dele četvrtu poziciju sa 184, 91, mada ne znam kako je Stef sa 183 uspeo da upadne na četvrtu, mislim da je on pre... Ima nerešeno. A ima nerešeno, a, okej, okay, ali nema. Ali mislim se gledaju pobe. Nema nerešeno, zato što je 184, 91, 183, 92. Možda je greška u grafici. Ali ne, nije, nije, kupi sa sajta. Sam, dobro, okej, okay, četvrti je da, zvanično, kaže kako... sajt. Mrki a, okay. I Fez, Johnny RV, Optimus, ima više poena, Uki 1 i Seahawks. Bez obzira da, što je pogodio, pobjede, verovatno, da, playoff poen. Da, playoffu je više poena. Tako, bravo, bravo. Prva divizija, ovaj, Wild Card Brady 2. Okej, okay. Znači, Mrki, Fez, Johnny RV, Optimus, Uki 1 i Seahawks fan su na deobi osmog. Mesta gde smo mi ostali, Vanja već smo videli je četvrti, Miksa je 41. 179 pogodaka, 96 promašaja. Jedan pogodak manje ima veliki Srki i nalazi se na 70. mestu. Ja sam na istom mestu sa dva pogodka manje od Miksa. Možda gledaš poene od sada. Ok, poene, šta god. Erceg je 164. sa 176 pogodaka, 99 promašaja. 99 promašaja. A, to su planski. I Don Pablo 511. čvrsto se drži na 512. mesto. 166 pogodaka, 109 promašaja. 41. Ajmo sada naše prognoze Ajmo. Za divisional Inače, rundu. Megaman 1969 kaže ja imam 6-0 u playoffu. Bravo, bravo. Megamene. Bravo. E, divisional Ajmo. Runda izgleda ovako. Jacksonville proti Chiefsa, svi kažemo Chiefs. Niko ne veruje u Čudo iz Jacksonville. Dobro, pošteno. Fila proti Giants, u Giants se veruje samo Ercek. Da. Dobro. Mislim da će to biti iznenađenje kola. Ok, iznenadi se. Cincy proti Buffalo, u Cincy verujemo Miksa i ja, dokle vi svi ostali verujete u Buffalo. Mislim da će Bills Allen mafia. Prodati ekipu i lopte. Dallas, San Francisco, niko ne veruje u Dallas, svi smo izabrali San Francisco, tako da... Naj, ono, kako se to kaže? Ti sam pogrešio. Znaš šta nisam uračunao? Šta? Faktor tog osjećaja nepravde. Zato mislim će se sinati pogrešio. Ti možda biraš. Osjeći veliki motivac uvijek bira ove. Tako je. Razlođenje. Tako je, znaš. Ti promenit ćemo. Promenit to, to. Ali vidi, to mi je, bio na, to mi je bila najava kad smo počinali, sam zaboravio taj faktor. Samo piše na Slack. Opisat ću. Da, e, ajde da kažem ovako, ljudi, pišite na vaših top 8 quarterbacka od preostalih 8, odnosno kako biste ih rangirali i pišite nam u komentaru nakon videa, možda to bolje, a, nego ovde u live-u. Možda pa može da. U live-u, a? Šta znam, mada... Pa mi završavamo tako, da, završavamo, pišite tako da, u komentarima. Pišite u komentarima, čisto eto, zanima nas da li ima neke promene. Zanima me da li bi neko drugi stavio na mesto Bren bilo koga osim Mahomija. Da, i ajde, never. Ono, najveću diskusiju gde stavite Preskota, pošto to je ovde bilo. I napišete kako. Ja sam individualno gledao. I ne, okay, stavljali, okay. Stavljali ih sve u isti sve sistem okay. I po tome pa, gledao kako što. Okay. Život nije fair. Život nije sistem. Nemaju svi isti sistem. Nemaju. Šani se. Ok, ajmo sad pitanje i odgovori. Pitanje i odgovori. Drugari, postavljajte koju četu. Nek se baci brzinu petu. Ej, hoćemo da... Pokrenemo ono što smo pričali, a to je, ljudi, ajde, šaljite na Twitteru pre svega, a možda može i na Instagramu. Dobro. Šaljite nam fotke i e, hashtag 99 yardi, kako ajde, gledate ljudi, utakmice. Nemoj da šaljite nama, stavite na Instagram to. I hashtagujte 99 yardi. To sam mislio. 99 yardi,
opalite na hashtag, kako gledate fudbal na Twitter, kako gledate vi fudbal, s kim gledate, gde gledate, koji to ambijent, da, američki, i vi nemojte da pošaljete fotku vaše omiljene ekipe, to nam ne treba, to znamo, nego kako vi gledate, ambijent, gde gledate, kako izgleda soba, kako izgleda TV, kako to pratite, jel pratite Twitter, jel pratite Instagram, pa šta pratite, kako to izgleda, yes, ili samo TV i onda slušate Miksu i Šoneta, slušate Jimmy, radiš? Ne radim. Ne radim, nisam, ja tu, ja sam na putu. Kako ne radiš? Tutu. Ne radim. Ne radim, Šone radi. Šone radi. Vidi, moram nešto ti kažem. Sport klub je istovremeno poslao i na MotoGP i na NFL. I sad, pokušat... Što se ne podeliš ti na gledan, ne jasno. Što, šta ti kako sad... Kako ti gledaš američki futbol? E, gledat ću ga na putu, ali gledat ću sport klub zapravo na putu. I rekli smo, sledeće nećemo najzanimljiviju fotku sa hashtagom tim, dobijemo kod nas. Eto, šaljite. Ja slušam na radiju. Uz vaše odobrenje, naravno, ukoliko se slažete. Kaže, bolje da ne slikam. A dobro, ej, nema veze. Ono, kaže, poštar, gledam na kompu na piratskim sajtovima. Nema veze, vi fotnite vaše lice obasjano. Ne radijacijom, nema više katodnih cijevi, ali svetlošću LCD ili LED ekrana, da, OLED-a. A ono, znaš, da li klopate, da li ste, kaže, sa sluškama, da, ne, nemam pojma, kako kaže, gledate. Kaže, feel the vibe, a u Duksevi su prva liga, koliko boja to ima. Boja, Dukserici su već na sajtu bili i pre početka emisije, čisto se pohvalimo. Dakle, već su neko vreme tu na sajtu. Koje boje imamo? Imate belu sa miksinom omiljenom bojem ljubičastom, imate belu sa crnom, imate belu sa zelenom, imate crnu sa belom, crvenu sa belom, stiže kombinacija miksina ljubičasta sa belom, stiže vanjina kombinacija, najteže je naći duks sada vanjinih kombinacija i stižu nam žuti duksevi, ali to duksevi, ali to još nismo završili u proizvodnji, sa zelenim, crnim i tako dalje. Tako da, znate, potrudit ćemo se da ih bude što više. Za sada imamo da, pet kombinacija, uglavnom su bele, crvene, bele. Da, crveni sa zlatim, bit će i zlato. Ko je to? Ko je to? A, da, sam sa stisku. Da, ne, okej, može biti i crveno. Ne, sad može, možemo da radimo i zlato. Okej, super. To zla, a? To zla. Pada cena. Samo ta... Zlatu nikad ne pada cena. Samo to zla. Nikad, ja, moramo promeniti cenu da bude 3599. Pa dobro, može. Dodate 23 dinara za dodatnu podršku ekipi 99 yardi. Okej. Okay. Kupite dok nije poskupilo za 23 dinara. Ljudi, dajte pitanja. Ajde. Dajte pitanja. Ajde da poređamo, to sam idu šest puta već, da poređamo da, trenere. Preostale trenere, a? Ja, možemo da kažemo ko je broj 1, ovako. No. Kyle Shanahan. Izgleda ne možemo. Yeah. Izgleda ne možemo. Ja mogu. Bivanje je odmah kolac. Ne, okej, okej. Kyle Shanahan pa Andy Reid. Da, mora da bili do meni da bude broj 1. Da to mrazi najjače. Ja mislim da je Andy Reid broj 1. Kad uzmem sve, ono, znaš. Andy Reid, brate. Andy Reid. Mora sa da, filmom, meni pa ovde. On je instant finalne konferencije. Vidi, ima i titulu i da, bio je i na milion da, utakmica i šta radi. Ima titulu, ima i stalno je tu. Tri, znaš, superbole, tako? Dobro, evo da vas pitam, za tri godine, da li vidite da će Shanahan sigurno biti u 49-sima, da li vidite da će sigurno biti u Chiefsima? Da, vidim. Okay. Ne, skeptičan po pitanju 49-sima. To mi je close call. Ali ono što znam, što, zapravo ono što pretpostavljam je da će DeMeco Ryans da ode, da bude head coach negdje. Hoćeš li Robert Saleh? Okej, okay, ali ono... Imao je naslednik. Da, imao je naslednik. Ne znam, možda ima još jedan naslednik. Možda, pojma, da. Ovaj, s druge strane, Chiefs nikad nisu imali neku defensivnu koordinatora. A, nije ovaj. To je Spanjulo. Spanjulo tu odrani posao. Budi ti tu, brate. Ne znamo što da očekamo. Spanjulo ili Spagnuolo? Pa ne znam, ne znam dakle su koreni. Kako god. Ali on se pojavi tu i tamo i kad je... Italijan 100%. Italijansko poreklo. Onda je Spanjulo. Spanjulo. Kako Spanjulo, da, čekaj, kad je onda treći? Da, kako Spanjulo, da, kako Španska, Italija. Šajs, broj 3, broj 3. Ne bi možda bio McDermott. McDermott? Da. Dobro. Napravi dobar rebuild. I, mislim, konstantno su u play-off. Čeka Dable. Ah, ne, mislim, može ono da bude tu. A Dagi? Tek si spilio kao glavni trener. A Dagi? Dagi mi je četvrti. Dagi, da. Dagi uzeo Super Bowl. Dobro, ćemo onda McDermott. Pa da. Pa Dagi. Da. A to? McDermott pa Dagi. Može. I onda imaš ove mlade trenere. Mlade, nove. Novi. Zek, Taylor, Tabor. Dobro, i Zek je postigao mnogo. U dve godine Super Bowl. Dobro, sledeći je Zek. Čekaj, ko nam je treći? McDermott. McDermott, Buffalo. A McCarthy? Ne, ma, on je poslednji. Njega osmica, bez obzira na titulu. Bez obzira.
Kako bi ti sa pogledom meni, ja sam osjećam neprijatno. Ej, ali rukom... Da citiram Vanju. Nemoj. Sa onom ekipom. Ja bi uzao Supernova kao trener. Erone, evo je akcija. Pitručite ovamo, ti dati, brad. Jel to onda znači broj 5 Zek, broj 6... Sirijani. Ne, ovaj drugi... Dable. Pa Sirijani ili Sirijani pa Dable? Sirijani, prvi na iz konferencije. Na Sirijani u dve godine, dva puta u play-offu. Da, dobro, Sirijani, Dable i na kraju McCarthy. McCarthy, ruku srstva, radi dobro posao ove godine. Od kada je došao dalaz, da. Ne mogu, grešim, ali ono... Ali s McCarthym postoji neki limit kao ima. I s Dakom. To mi se ne sliče. Želim, znaš šta, ta ekipa Green Bay-a, ja sam sve vreme verovao, ono, kad su uzeli prvi Super Bowl, to mi je bilo ovaj Green Bay, Aaron Rodgers, ova ekipa i nikad ništa. Znači, no. Dok je on bio u Green Bayu. Znači, nikad odbrano nisu mogli da provale. Pa, promenilo se da bar budu prvi seed u NFC-u, to se promenilo. I igraju ovaj, konferenciju. Ali, možda i nije do trenera. Da, konferenciju. Pa, sad počinjem da mislim malo i da nije do trenera, već poslednjih godina. Dobro. Dve. Ajmo dalje, imamo još neka pitanja. Da. Čekaj da vidimo. Imaju komentari uglavnom. Da, uglavnom. Uglavnom. Jel ima Dux, Seattle, Seahawks? Radimo na tome. Još nema, ali... To bi bio dobar Dux, to su dobre boje. Teget sa tom zelenom. Ne, vidi, bit će, polako. Čika Srđa radi na tome. To je. Deka Srđa radi na tome. Deka Srđa. Što? Ne, ja sam kura. Ja ću uskoro 50. Grem pa Serž. Sve je to u redu, ej, vidi. E smo mi postavili pitanje za 5000? Ne, nismo, čovječe. Nismo, ali sad pitanje, da li smo postavili pitanje za 5000? Ajmo ovako, če... Uje, 221 like. Ja, da, Matt Canada ostaje u Seattle. Kako? Evo, neko je... Da. Neko je krenuo da kuka ovde. Šta ću ja sa Mattom Canadom još godinu? Da. Plači, brate. Ej, isto što i mi. Kao i svi stavnici Kanade, brate. Ja se uživaš u dosadi. 10 timova sad traži ofenzivnog koordinatora. Da. To je baš retko. To je moglo da bude pitanje. Dobro, bit će. Mogu. Pa imamo treći pitanje. Kaže, pare. Pa daj. Kaže, daj pare, pisali? Pošta. Pa jesmo, rekli ste na početku. Ko čita? Ja sam zaboravio. Pa čitaš, ja nije sponašta. Ajde. Ajmo. Ali, ajmo, ta, ali ti znaš odgovor tačan. Ja? Tačan godine. Pa, ne znam ni pitanje, kamo li odgovor. Okej, okay, može. Mislim da znaš. Lopta. Hvala. Može da udariš. Thank you. Treće pitanje. Za 5000. Od strane Admiral Beta. Inače i onaj prethodni segment je bio powered by Admiral Bet. Kad je poslednji put San Francisco uzeo Lombardijev trofej? Sežine, znaš. Koje godine? Koje sezone? Koje godine? Koje godine? Bila kada je igrana Super Bowl utakmica? Znači godina. Godina. Ti znaš. Godina. Odgovor. Ovaj da znam. Ajde, brzinski Google. Da. Sećam nešto da rekao, kako rekao da je dao odgovor prethodne nedelje. A, dali smo, to nema veze. Samo prati chat. Čekaj, nemoj chat da mi se pobegne. Znaš kakva dva pitanja imam. Ajde, čekaj, samo da dobijemo odgovor. Znači, još jedno pitanje. Čekaj. Koje godine... Evo ga, Stefan Šoškić ili Stefan Soskić. Samite, kaže, odgovor je godina. Dakle, pričamo o godinama, je li tako? Da, ne sezona, nego godina. Ne mogu više potem šta pričamo, šta pričamo. Dobro. Imamo odgovor. Šta je rekao Stefan Šoškić? Da vidim, da li mogli smo kažemo tačan datum. Nije, šta smo rekli? Ivako Google, nije. Stani da vidim, šta su rekli? Ko mi rekao? Nije, Đole Broncos je pogodio. Nije, izvinjam se. O, Tiltovo mi je... Ti više nisi voditelj. Ne, Tiltovo mi je, Tiltovo je, čekaj, stani, Tiltovo je. Dakle, Tiltovo mi je, nije Stefane, moja greška, Nebojša Mičaković je tačno odgovorio. Evo ga, pravda za Nebojša. Nebojša, pravda za Nebojša. 5000 dinara za momka. Šta je odgovor? Odgovor je... Super Bowl 1995. godine 29. januara, broj 29. Za moje rođendan. Mea culpa, izvinite za grešku. Bravo. Na 94. Okay. sezona. Nebojša? Mičaković. Mičaković. Ja, koji nije Nebojša. Dobio jer je pogrešno odkucao prethodni odgovor. Evo sad je dobio bolje. Evo kako se pravda podesio. Ej, isto tako će pravda za Sinci da bude. Gledaj, bolje golub na graj nego vravac u ruci, tako je ispalo. Imam savršeno pitanje za sledeću. Kako komentarišete to što Bilsi već prodaju karte za potencijalni meč sa Chiefsima? Mogu li Bengalsi iskoristiti i to kao motivaciju? Pa, znam naravno, za ekipe koje su štampale naravno, majice. Naravno, kao što su štampale, tako je, Patriote 19-0, pa su ih poslali. Inače, te majice su završile u dobrotvornim svrhama. Ne. Uvijek to tada. Završile su na Filipinima, poklonili su u dobrotvorne svrhe nekom, nažalost, svratištu koje
I, ali bakar su se klinci i ljudi koji kako nemaju neki više sreće. Kako klinci, što su majice za odrasle ljude? Ne, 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 i klinci, prava štampali su i za decu i za odrasle, cijela kolekcija je bila štampana i podelili su ih u dobrotvorne svrhe da ljudi se obuku koji nažalost nemaju. Dobro. Nije to mikro štampu mu patiraš 100 komada, nego bilo milioni u pitanju. Misliš 100.000 komada? Da, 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 pa nije, ali radno par hiljada. Imamo molbu. Srki ima molbu. Da, Nemanja Kokar, čovjek, dobro. Skupa. Dobro, dobro. Ne, Nemanja je trebalo da dođe, ali nije došao. Nešto mu se desilo. A, danas je postao otac. E, pa čestitam. Ej, Nemanja. Čestitamo. O, pa treba se sekujemo. O, sad si head coach for life. Tako je. Idemo oštro. E, mogu ja da iskoristim priliku sada kada već pričamo, da vas pozovem na nešto, a to je, pošto smo mi počeli nešto da radimo sa, još nismo zvanično uspostavili saradnju, ali jače od mene da vas pozovem na koncert Bossa Nove u sklopu podrške ambasadi Brazila. Čisto zato što je kulturno i pristojno, jer nešto radimo sa ambasadom Brazila, pa eto, uz podršku ambasade Brazila koncert stara Bossa Nova. Čisto da znate, to će biti u Parobrodu od 20 časova, četvrtak, 26. januar. Pričali smo sa konzulom brazilske ambasade, nešto muljamo da, izvinite, radimo neke priče za Formulu 1 i možete da pretpostavite kada je reč o Brazilu. I on je pitao, pa dobro, znate da šta sve mi radimo u Beogradu i u Srbiji? Rekao, nemam predstavu, ali ćemo vas podržati zato, samo zato što vas volimo. Obrigado. To, Viksa! Tako da, ulaz je slobodan, inače, tako da znate. Eto, ko hoće u Parobrod sledećeg četvrtka, taman. A, koliko Brazilaca igra u NFL-u? Ne znam. Jedan, Cairo Santos, Cairo jedan. Santos, tako je. Da, da, eto, dobro. Kicker. Šta je drugo bio Brazilaca? Bio futbaler. Šalic. Da, on je... Da, bio futbaler, klasični futbaler, sad je futbaler u američkom futbolu. Rođen u Brazilu i da, Brazilac po nacionalnosti. Da. Ajde, još neko pitanje. Ajde. Da li San Francisco najbolji balans odbrana napad od svih preostalih? E, čekaj, da. Izvinite, ima jedna stvar samo. Nebojša Mićaković kaže, slovo veliki slomeno, da biste videli nagradu bih prosledio budžet Infinity Lighthouse-a. Pa znate kako, evo... A nismo mi humanitarna organizacija. Da, morate da kažete u kojoj humanitarnoj organizaciji, ali javite se na Infinity Lighthouse Instagram, pa nam, ili nam ovde napišite kojoj humanitarnoj organizaciji hoćete da damo pare, ali, evo, ako možemo ovako, uzet ćemo tih 5000 i Miksa će da primeni na neku svrhu i ako dobijemo, primenit ćemo na budžet Infinity Lighthouse-a, tako što ćemo pola prihoda da damo za dobrotvorne svrhe, a pola ćemo da investiramo u nešto pametno. Čemo monitorni tiket. Jel može, Miksa? Ja sam malo zatilto, nisam skapirao ko šta, ali okej. Ne, okay. Ja sam razumeo samo... Što Miksa? Da, što Miksa. Što ja da snosim tu odgovornost? Da. Kaže mi, Lutin, Ercegor, organizujte nešto za decu s ovih prostora. Hoćemo. Ali stvarno, i ovo što radimo, kažemo, i naša ideja bila da jednostavno pomognemo i na taj način, kada dajemo free betove, da dajemo free donatione. Ili ti da, kada već radimo neke stvari gde svi zajedno učestvujemo u nekim igrama i zabavljamo se, ajmo da radimo i dobrotvornu neku stvar, jer to je koncept. Da. Čujte, mi smo ovde svi drugari zapravo i volimo američki futbol. Da vam kažemo da ovo klasičan biznis baš i nema. Poslovni plan ne postoji. Da li bismo volili da nam Infinity Lighthouse bude nešto gde mi možemo da pričamo, radimo, zezamo se i živimo od toga? Apsolutno. Nadamo se da ćemo stići jednog dana do toga, samo zato što nam je lepo, ali istovremeno point jeste, ajmo da poboljšamo svet. Znam, svi žele da poboljšaju svet, ali mi stvarno bismo to volili da postignemo. Neka jedna osoba veruje u neko bolje sutra, ako čuje 99 yardi, kaže, wow, ovi se bar dobro zabavljaju, pa smo postigli još jedan cilj. Eto, ajmo dalje. Romantičar je završio, opa. E, pa ja tražim ovde pitanje. Ali znaš šta, vidim nekoliko pitanja, to možemo da sumiramo baš te otkaze. To bi mogli da uradimo, nismo to uradili. To su vesti iz NFL-a i ima otkaza, hvala Bogu. Mogu da nabavim nekoliko timova. Da kažemo da krenemo od Jetsa, oni su rešili svog ofanzivnog koordinatora. Chargersi nisu otpustili Stelja, otpustili su Lombardija. I trenera, i Kube trenera. Isto. Tako je. Znači, i tu je stradao malo stav. Ravensi su otpustili Romana. Za Baxi smo rekli, tako je njihove. Uglavnom svi sad jure, mnogo je razgovora, jure se i treni. Sad neki treneri se intervjuši za ofenzivnog koordinatora, defenzivnog koordinatora i istovremeno i za glavnog trenera. Pa meni je to zanimljivo. Brian Flores je dobio dosta upita. Da, kao DC. Tako je.
I to mi je zanimljivo. Opet, video sam da je BNM imao ponudu i kao OC i kao glavni trener. I to ono što je Jimmy rekao, da ovaj, voli kada vidi jednog trenera koji je asistent, da bude tipa ofanzivni koordinator ili defanzivni u dva tima, pa ako je u dva tima dobar, onda da dobije šansu. I sad mislim da neke ekipe razmišljaju u tom pravcu, ali me zanima u kom pravcu razmišljaju pomoćnici, da li ono, e, da budem ofanzivni koordinator u ovoj ekipi gde mi nije baš dobra ni ekipa, ni situacija, ali dobra kinta. Ili možda da se ipak, da li se gradi brand ili se uzimaju pare, to ono što Quarterback, trener, Rams je dosta tražen za poziciju OC-a. Chargers i Cardinals već tražili zahteve da ga intervjuješ, na primjer. Tako da. Mislim da ako god, to je ona priča, Sean McVay i drvo. Martin ja McVay je već ostao bez mnogo pomoćnika i možda da. Se desi ove godine isto. Ja bih samo rekao jednu stvar, da ja recimo više verujem u asistenti iz NFL nego u trener s college. Pa malo ih je u priči malo, s koleđa. Mislim da su se malo pametili u NFL. Da je jedin u priči Bill O'Brien za poziciju ofenzivnog koordinatora Patriota. Ali okej, okay, to nije, to je stara konekcija. No, da, imao NFL iskustvo. Jest, jest. Bio u Alabami koja je ono, ukolo NFL organizacija. Odio je Texans u play-o. Da, tako je. Ima tu potencijala, mislim, pogotovo ono, Bill Belichick bi vratio Billa O'Briena u to svoje trenersko drvo. Pa da. I mislim da bi O'Brien mogao da pomogne napadu New Englanda. Zaista. Da, dosta upražnjenih mesta ima. To si ti rekao i stvarno nemam predstavu. Trenutno, mislim da nije samo nadmetanje i ti treneri ne znaš šta gledaju. To je prva stvar koju sam rekao malo pre. Ali opet druga stvar, da li želiš da, pošto je frka, da neko drugi ne uzme tvoj posao, da sklopiš deal što pre. Ono, pritisak vremena. Da ne izgubiš nešto dok se ti nećkaš i razmišljaš i neko drugi dođe i dobije posao. Savisi kako to, se zoveš. Da li to utiče na mislim da ako si Brian Flores da možeš da se nećkaš, na primjer. Pa da. To je moje mišljenje. Sada ako si Eric Bieniemy, mislim da baš i ne možeš da se nećkaš. Ne mislim da je on loš trener, samo mislim da ono, mislim da on ne može da bude dobar glavni trener. Čim toliko godina ide na razgovor i ništa. Ali više ga zovu da bude ofanzivni koordinator. To ima smisla, ali ko je njegov motiv da odi Chiefsa? Da bi se dokazao da je u dve ekipe, da bi dokazao da nije Andy, nego da je malo i on. Znaš kao, malo i moj playbook. Pa možda, šta znam. Ups, slučajno. Pa dobro, pa dobro, to je to. Moram nešto samo da konstatujem. Koleginica iz prodaje mi piše, kaže, šta pričaš? Pošto sam upotrebio određeni glagol. Kada govorimo o tome šta radimo, ljudi, mi se silno zabavljamo u cijeloj priči i kada pričamo o brazilskoj ambasadi, prvo, puno poštovanje prema celoj ekipi iz brazilske ambasade, to je pro forma, to je core diplomatik, ali mi smo ekipa koja voli da se zabavlja i bili smo im zabavni na razgovoru i želim da pozdravim celu brazilsku ambasadu i konzulu koji ima razumevanja i za naš avangardni pristup komunikaciji medijima i šta radimo sa njima, pa pokušamo da uspostavimo jednu kulturnu saradnju, zaista, i da uradimo nešto mnogo lepo, kada je reč o Formuli 1 pre svega, da li želimo to da postignemo i sa NFL-om, da, ali za to nam je potrebno pre svega američka. Dajte nam Cairo Santosan. Tako je. Da pričamo pa vidi, zapravo radimo na tome, pošto je mnogo veća istorija Formule 1, na tome da uradimo neki događaj zajedno i ne samo jedan, već dva tokom ove godine. Još smo daleko od toga da smo postigli neki dogovor i oni moraju da znaju koliko smo mi ozbiljni ili nismo. Pokazali smo im emisije i 99 yardi i knjige i šta sve radimo. I silno su se obradovali i naša želja je da prosto podržimo sve kulture. Prosto verujemo u planetu Zemlju, u ljude, kako god hoćete. Između ostalog, potrudit ćemo se i oko američkog futbala. Kada pričamo o tome, jedno od pitanja jeste kakva je organizacija oko Dogme. Dakle, pivara Dogma i Super Bowl, Beogradski Vukovi, 99 yardi, to je tim koji organizuje Super Bowl party. To, samo da napomenem jednu bitnu stvar. Da, ovde imamo nekadašnji igrače, sada trenere Beogradskih Vukova. To ne znači da ne podržamo druge timove. Apsolutno podržamo sve timove u bilo kojoj ligi američkog futbola. Samo prosto tu su nam nekako drugari za stolom. I još jedna bitna stvar, da li hoćemo negde drugde? Ma, možemo, da god hoćete da pravimo žurku. Ove godine prosto organizujemo ovde zajedno sa Vukovima, tako da znate Dogma, Vukovi, 99 yardi. E, ljudi, dakle, god da ste, dođite u dresovima Supernika i to je fora. Dođite da zajedno se družimo i da, eto, vidimo ko će da osvoji San Francisco Super Bowl. Moramo, kad smo radili ovaj podcast iz Dogme, bilo je dosta ljude. To me iznenadilo. Ovo je bila lepa atmosfera. Yes. E sad ovde niko neće pričati to, nego će se gledati tekmo. I, tako je. Ono, biće malo poštenija atmosfera, verovatno. Malo drugačije radimo i mi pokušavamo da
postignemo mnogo toga, ali Miksa će biti na prenosu. Ivan neće biti, će biti u etru negde, ja ne znam još gde ću tačno biti, s obzirom na činjenicu da već počinju MotoGP i Formula 1 sezone, Vanja će biti negde, ne znamo još uvijek. Ja ću biti kao najboljeg druga, bro. Tako je, tako da znate, ali ćemo se potruditi da budemo sa vama što je više moguće, da se družimo i ono što jeste pointa jeste da vas pozivamo prosto se družiti sa ljudima koji vole američki fudbal. To je pointa cele priče, da nađete neko društvo koje voli iste stvari. To je bilo jedno od pitanja. Da. Da li ćemo biti u Dogmi? Pa ja se nadam da ću stići već nazad do Dogme i da ću biti tamo, s obzirom na činjenicu da već kreću neka lepa putovanja, nije to nikako žalba, ali ću znati definitivno za nekih 7-8 dana kako se poklapaju poslovne obaveze, što kažu. Tako da, znate, Miksa sigurno neće, Miksa ćemo svi zajedno da slušamo na TV-u, tako da, prosto, bit će duhom sa televizor. Nama. Kroz televizor. Motiraj ovo. Ne. Svi zajedno, ne, dođite da svi zajedno komentarišemo Miksino komentarisanje zajedno sa Šonetom. Šta priča Miksa, kakav je? Ja sam samo nadam da će biti dobar super. Mislim, dobro u posljednjih nekoliko godina. Bili su dobri. Od ovog trenutka, znači ajde da kažemo, wild card prošle godine je bio baš WC runda, ali, ali divisional je bio brutalan. I finala konferencije, sve su bile dobre tekme. Iskreno, nadam se da će ovo opravdati ove godine. Malo sumnjam u neke ekipe, ali se nadam da će nam dati ono što je bilo prošle godine, da budu dobre tekme, neizvesne na jedan posljed. To je play-off. Ne bi da budem party... Breaker. Puper. Breaker, htio sam da kažem to, ali bolje je Breaker. Okej, okay, ali mi treba završamo sa pola. To je okej. Okay. Da, završamo. Znači, stegli smo do kraja. Stegli smo, da, do kraja emisije. Zovem Saneta. Pa ne, vidi, sad imamo dve emisije nedeljno. E da, da vam se to... Udrite like ukoliko vam se dopada što smo i ponedeljkom i petkom prisutni. Da. Tako da znate, to je dok traje, jel te, dok traje play-off. Miks je tu ponedeljak. Miks je tu ponedeljak. Ako se probi. Sedam. 7 sati? 7 sati. Može stigniš. Krećemo 7. Kaže Ognjen Crki, moje pitanje za Vanju. Ognjene, propustio sam, ne znam koje, udrite ponovo dok još smo tu, da odgovorimo i na to pitanjce, a naravno pročitat ćemo sve koji nas podržavaju i svi koji su na patreon.com kroz Infinity Lighthouse ili koji su kliknuli Join Dugme na YouTube-u, tako nas i tekako podržavate. Duksevi, ljudi, u prodavnici su stigli su. Ovo je Jimmy-evi moj, mada stiže i zeleni sa belim. Sva šta stiže, eto, stigli su i duksevi posle... Baš je sredne borbe. Lagan duks. E, jel ti se dopada? Dobar je duks. Pa rekao sam onda kad sam nosio 4XL zeleni. Još da je bilo cool. Ja sam malo bio u stilu repera sa početka 90-ih, ali ovo je bolje. Mislim, ovo je ljudi 3XL. U životu nisam, mislim, osim srednje škole, nosio 3XL. Tada je bilo normalno. Ali nije toliko. Nije moja veličina, ali... Kapiram da bi 2XL možda bio... 3XL, ja volim tight. Dobro. A mislim... Dobro. Preskočit ću jedno pitanje odme. Pa ne znaš šta, bit će problem, to moramo kažemo ljudima, sa brojevima. Ja tipa, ja sam sitan momak. Pa mislim nizak sam, ali 3XL, brate, ali vidiš da je tu negde, znači, morali bi da... Malo ti rame pada, znaš, da rame bude tu. XL, da. Čekaj, ali evo i meni je, čekaj. Ti ne možda uđeš sa izvanom u ovom. Rekao se da će biti sizing chart. Stavit ćemo sizing chart, da. Tabela veličina. Tako je. Moramo da izmerimo to malo, pomognemo ljudima. Da. Boško se buni, kaže, tiže košarka, uvek fanovi NFL-a stoji uskraćeni. Kako ste uskraćeni? Sad imamo dva podcasta. 3 sata, brate. Dva puta po 3 sata, čekajte. Sad imamo 6,5 sati nedeljno. Daj im prst. Uzeće. Ne, ljudi, ponedeljkom analiziramo odigrane meče, petkom najavljujem. To nam je plan za play-off. Plan, tako je. Pitaju ljude kako da dođu na podcast. Kako dođu? Instagram.com kroz Infinity Lighthouse, Instagram.com kroz 99 yardi. Pišite. Čeka vas naša draga koleginica. Da, 46. Javite se samo na vreme. Prazne su tribine. Imamo kauč. Crnje. Imamo stolice. Ne, može. Nema kastiga. Svega. Da. Da, okej, okay, ponoć se približila vreme, gasi. Pošto. Da, Ognjen je pitao Vanju sledeće samo, kaže, kako si se oporavio od samoubistva Charlesa, ja još nisam. Pa dobro, neko je jači, neko slabiji, pa nije. Kažeš, ne, on se nije oporavio. Pa znam, ja sam jači. Pa moram budem. Ognjen je oporavio se. Navikneš se na... Prestaneš.
Prestane da boli. Očekio sam, da, ja da jednu stvar sam očekio da bude otpušten rok. Šta ti je Srki, pa... Meni neprijatno, nisam nemoj ti sad, ajde. Ovo su ti čačeš i stalo. Samo sabotiraju sam sebe stalo. Navikneš da nas pitam sve zajedno. Čiji tim je u play-offu? Pa dobro. Još samo jednu nedelju. Mislim da smo došli do samog kraja. Mislim da smo došli do kraja. Hoćemo Patreone. Ljudi, hvala vam što ste nas pratili. Čitamo još imena Patreona svih članova na YouTube-u. I onda se lagano pozdravljamo. I da krenemo. Ok, Dušan Ristić, Josip Kovačić, Bojan Markov, Novak Tomić, Ivan Ciger, Jelena Veljković, Aca Vizla, Igor Gašparević, Borislav Vukojević, Šmele, Miroslav Cvetić, Tijena Vidanović, Vlada Ivanović, Randomizer, Stefan Vuletić ste upalili, Alen Stojičić, Nenad Đorđević, Veselin Vukićević, Igor Jankovski, Stefan Lešnjak, Vojin Kostić, Mario Vidović, Dušan Petrović, Nenad Simić, Miloš Banduka, Ivan Simeunović, Boris Erceg, Mihajlo Krgović, Dejan Vujović, Lazar Pejović, Marin Antonović, Aleksa Walter, Matija Binoto, Stefan Milošević, Optimistic Josh Allen Fan, Žorž Bojan Mijatović, Branimir Kovačev, Emir Mešić, Nikola Božinović, Žarko Milić, Milan Nešković, Mlađan Antić, Safet Isljami, Branimir Nijavec, Aleksa Vilić, Dorijan Kablar, Filip, Marko Bogavac, Marina Mihajlović, Zoran Majdov, Stefan Vidić, Marko Petrekanović, Anonymous Donatorus, Crnogorski Jedi, Branislav Marković, Marko Ćurčić, Grgo Živaljić, Alen Vuletić, Dimitrije Mišić, Nebojša Živanović, Nikola Stojanović, Josenko Samrđić, Džigi Bau, Ivan Milatović, Zoran Šalamun, Nemanja, Đole Čished, Dušan Delić, Đorđe Đukić, Boris Kujundžić, Petar Relić, Đole Bronkos, Aleksandar Milosavljević, Andrija Todorović, Ozren Prpić, Sead Šantić, Ivan Maksimović, Stefan Dulić, Marko Horg, Goša 46, Branko Bisački, Kimi Rajkonen, Kovačević Omer, Ogin Marinković, Igor Vučković, Luka Martinović, Nikola Grujičić, Miloš Adosavljević LFC, Jelena Jeremić, Ertan Prelić, Danijela Ilić, Salim Okanović, Da žena ne sazna, Mladen Krstić, Mirina Živković, Vladimir Petković, Zoran Cimeša, Borislav Jovanović, Luka Saović, Aleksandar, Dejan Đokić, Anonymous Donatorus, Zoltan Mezeji, Aleksandar Gjurić, Đorđe Milanović, Bojan Majstorović, Vukaš Jekić, Branislav Kovačević, Toni Ruščić, Zorana Vidić, Predrag Simić, Luka Maritašević, Vladimir Filipović, Andreja Miladinović, Nemanja Miloradović, Boris Gvozden, Matija Rajić, Borko Božurović, Ivan Rečević, Danka, Aleksandar Antonović, Aleksa Vučaj, Jugoslav Krasnić, Đurđica Martinović, Nikola Milosavljević, Marko Kozić, Matej Sopta, Anonymous Donatorus, 352, Boris Golubar, Ivan Toškov, Andrej Božo, Mladen Tešić, Neđo Mališić, Jelena Mat, Marko Kostić, Antonio Novak, Ivan, Sava Dugi, Monika Erce, Živojin Petković, Miloš Vuletić, Andreja Branković, Kristijan Šestak, Marko Mostarac, Darko Trajković, Miloš Todorov, Bahtjara Burmanov, Nemanja Zagorac, Đorđe Radojević, Jasmina Bešić, Ferenc Laslofi, korespondent, Ljiljana Milutinović, Đorđe Janjić, Ivan Hornjak, Oča Pero, Mensur Kurtagić, Nemanja, Koja Sedam, Nikola Grđan, Tojador, Miloš Sed, LFC, Aleksandar Nikolić, Saša Stevanović, Nikola Božović, Uroš Čuturilo, Ivan Magdanić, Sejdo Mujčić, Žarko Jovanović, Kosta Berić, Milan Bačić, Vlada Ivanović, Alen Jesenović, Hrvoje, Din Stero, Ivan Vujasinović, Krorobi 00, Igor Ilić,
Aleksandar P, Milorad Redić, Nikola Vulović, Vuk, Bojan Gitarić, Nemanja Bračko, Anonymous Donatorus, Tatjana Lemajić, Oliver Nikolić, Milanka Marunić, Igor Ninić, Ivan Božanić, Galeksić, Almir Vuk, Dejan Janić, Maksi, ovo je inače uživo, Resničanin, Marakos, Milan Knežević, Branislav Dević, 99 Jardi, Uroš Ćosić, 115, Toni Soni, 76, DJ Regi, Vladan Đurić, na stvari što je pričano, Medina Hmetović, Nikor 24, Zlatko Marić, Miloš Stanimirović, Nikola Kojić, Jelena Jeremić, Marko Bogavac, Drago Veković, Nikola Dipsi, Bojan Markov, Vukašin Vučerović, Ivana Vesković, Aleks Vulović, Pavle Lukić, Nemanja Miloradović, Veselin Vukićević, Bojana Fejković, Lav Lav, Ivan Vincetić, Bakadu, MS13, Marina, Marko Stojilković, Aleksandar Kockar, Nemanja Cimbaljević, Petar Bjelić i to bi bilo to. I mi vam želimo lepu, laku noć. To, to ste otkucali sve poruke umeđu vremenu. Ne. Napisali smo e-mailove. Ljudi rekli laku noć, mora neko da im kaže laka to, noć. To, Miksa, to, drugari. A, laku noć, budite nam dobri i naravno. Brate, udrite lajkove, subscribe-ove i naravno prognozirajte u komentarima ko pobeđuje i komentarišite. Da. Ekipa se okuplja ponovo u ponedeljak. Ljudi, ajmo, ko poziva akciju koja se zove Ćao svima? Victory Formation. Da, kako kod? Ajde, tisno i stavite. Hoćemo na Omaha. Može. Ajmo. Mi samo... Šta treba da uradimo? Samo potrebu priču u hadlu. Samo potrebu priču u hadlu. Dakle, ništa kad kažemo Omaha, to će biti to. Može. Nemam ništa drugo kažem. Omaha! Ćao svima!